Ćao svima i dobrodošli u najnovije zakasnelo Late Night Edition izdanje Lab 76 broj 381 i dobrodošli u izdanje posvećeno Formuli 1 na samim tim. Tu je Katarina. Naša gošća jedina večeras. Šal na stranu, tu su gospodin Dijan Potkonjak, naravno i gospodin Pavle Živković i tu je jedna navijačica Ferrarija. Ali pazi, vredna gošća, po on kjametu je došla. Došla, kaže pada sneg, ali to me neće zaustaviti da tako poželim je, novu godinu još jednu Ferrarijevim navijačima. I onda ajde mi da odustanemo. Kako da odustaneš? Kako da odustanem? Kako da odustaneš? Što bi rekao Bora, da ustanem ili da odustanem? Pa ako ustaneš, onda ovde da odustaneš. Dobro veče i dobrodošli. Evo, ekipa je na okupu. Pavle, izdržavaš? Moram da te pitam. Pa da, nekako se, borim se, ali mislim, ja to volim, nije to sporno. Nego, znaš, ovo malo ove prehlade, ovi gripovi, ovo, one, onda se surećeš s ljudima na stopi i onda te nešto upecate, tako i... Ali moraš da budeš jak. Još sutra, ceo dan i gotovo, kraj. I onda krećemo u neku sledeću akciju. Krećemo u slepa, naravno. Da stavimo ovdje. Imam jedan bolid, ja, ti si uzao mog Mencela, ja sam tvojeg Senu uzeo, Dekiju, ne znam gde je Pike, ali dobro. Da, i nešto ću iskoristiti. Ja sam svoje izvozao. Da, pozdravim ove naše gledatelje, slušalci iz Hrvatske, da im čestite na ulasku u finale Evropskog prvenstva i držim im fige da sutra osvoje Evropskog prvenstva. Eto. Lepo pajo. Lepo pajo. Ja vidim, ja sam pratio koliko mogu da ispratim vaterpolo i pozdrav za Vladu Filipovića koji zove mi, kaže, da, u Austriji sam gledao utakmicu, navio za reprezentaciju Srbije koja se nije baš proslavila. Pa, sutra za 7. mesto, šta da radimo? Idemo u Dohu na svetsku za 20 dana, tako da. Pratite pod kaficom podcast i značite mnogo više o vaterpolu regionalnom, tako da, gospodin Pavle Živković, njegove koleginice, kolege, najbolji vaterpolo podcast. Molim lepo, ko se subscribe-uje na Infinity Lighthouse, bit će obavešten i u tim podcastima moći će da prati i što se događa kada reču o vaterpolu. I da čestam, kada pričamo o pozdravima, da čestitam još jednu novu godinu svima koji slave po julijanskom kalendaru. Sad smo i to završili, 10. februara, znači kineska nova godina, tako da smo spremni u potpunosti za sve. Ali zaista čestitam ko je slavio tokom vikenda, sve najlepše u još jednoj godini. Već sam mislio da će nas pita Dekić, ćemo organizamo nešto za kinesku novu godinu. Kao sačekamo pa, i u studiju i to. Kako bi to bilo, kako bi to bilo organizovano, čekaj. Šta pići ovo ono? Hoćeš hranu, odmah na hranu. Ja nisam te vodio na ručak i ni na večer. Ne, nisam mogao sad od utorka pa dogovorit ćemo se nikada. Kreće oporavak. Da. Dobro, to ćemo lako onda da organizujemo, da napravimo celu akciju i da se lepo provedemo. Možemo pojedemo i ovog čovjeka preko puta, ono, da se ne osjećaš zapostavljenim. Da li se osjećaš zapostavljenim? Nešto mi ne dalo je baš kao čovjek koji se osjeća zapostavljenim, ali dobro. Osjeća se bolestno. Ja se osjećam zapostavljenim samo kad nekog dugo ne vidim, pošto nekog baš često vidim, onda, znaš kako, mora malo to da se dozira. Treba ti doze. Kupit ću ti doze za rođenje. Imam. Imaš. Imam. Čekaj, deki, nismo se... Imam. Bravo, bravo. Ne reklamiram. Koliko se dugo nismo vidjeli? 3 dana? Je li tako? To je samo, dakle, kao večnost. Kao večnost. Kao večnost, kao večnost. Da. Ne, u poslednje vreme... Drago mi je zbog vas. U ponedeljak podcast, utorak podcast, u sredu podcast. E, da, bio on je, da, bravo, da, on je vanredni. Da. Jeste. Baš je bilo dobro. Pozdrav da, za celu ekipu. Aktivni ste, bravo, moci. Pa, rekli smo ove zime da pokušamo da uradimo neke stvari koje dugo najavljamo, želimo, pa smo se potrudili. Ko je kašljio? Sad nisam uhvatio. Pa ili Deki? Ne, nismo. Srki. On je tamo. On je tamo. Srki, dakle, probio je do mikrofona. On je što je sve zarazio. Njega krenulo. Od njega recedive još. on je od njega krenulo. Jel, izgubio 5 kilograma. On ko bolid Formula 1. Bolje sve, sad sve funkcionira. Kaži mi šta si imao da ja ovaj... Samo bolid. Ostaje samo bolid. Da prenesi meni taj virus što skida 5 kilograma. Nemoj, pa ne želiš, veruj mi. Šalim se, naravno. Ja. Ej, ali moram da iskoristim priliku da pozdravim Bruna Janovića i celu ekipu, dakle, Tin Juraga i cela ekipa iz Rijeke koja je priredila nama nešto posebno, dakle, potpuno spontano. Neka duga priča, sada ne otvaram celu priču, u svakom slučaju nađe smo se mi u Rijeci i odjednom kažu, čekajte, možete da budete gosti s obzirom na činjenicu da je posebna predstava večeras. Olivera Baljak je igrala Živku, ministarku, gospođu čuvenu, jel te, u Nušićevoj drami, Branislav Nušić, gospođa ministarka, i to je bilo njena poslednja zapravo predstava u toj ulozi, u jednoj decenijskoj karijeri, i ti prisustuješ nekoj istoriji, tako da to mi je Lab 76. Mi se samo javili, može neka klopa, čekaj, pusti klopu, ajmo malo kulture. Da. Ajmo malo kultura. E, kad smo kod kulture, moram da pozdravim ekipu, ne bih da najavljam previše stvari, ali su mi rekli, možeš da spomeniš, u redu je da se spomene,
ali vaša ekipa je počela, to je započinje saradnju, sad mogu i da kažem, sa UNESCO-om, a to vam je jedna ozbiljna organizacija koja radi na promociji, ajmo, obrazovanja, kulture i umetnosti. Ne znam gde je sport, ali mi smatramo da je sport i kultura sportiv, i umetnost i nauka. U nama trojci je neviđeno sport, dakle, sakriven je duboko u nama. Duboko, pa. Da, ali bitno da je tu. Tu je, tu je. Mi smo na nekom intelektualnom, to, eteričnom nivou kada je reč o sportu. Da. Mi onog tamo za upravljačem teremo da radi i za nas. Da. E, to treba napisati. Usad da ne otkrivim, imam ideju za naučno fantastično. Ne moraš baš sve da otkrivaš. Ne moram, evo, ja sam počet malo i da ćutim. Jesam, molim, lepo. Do već neko vreme znamo, ali smo čekali potvrdu, pa samo da pozdravim cijelu ekipu. Šta ćemo da radimo? E, to ćete da vidite. Ukoliko kliknete subscribe, ali naravno like, share i sve ostale lepe stvari. I naravno, najvažnije, mazite se ljudi, pazite se i vozite računa jedni u drugima. I traje ova pauza sada zimska, mada, ko kaže, obojca ste mi rekli, četvrtak 15 stepeni, makar u Beogradu. Da, ja sam tako čuo sad, ne znam da li lažu. Pa dobro, živa zabava. Pa ne mogu da lažu napred, mogu samo da pogrešim. Dobro, lepši mi tako da kažem. Da, tekaj, to je neko imao neku izjavu baš na tom nivou. To je Sheldon Cooper je imao tu izjavu apropo prošlosti. Ali dobro, da sad ne odlazimo predaleko. Sad sam se setio te epizode kada spominje činjenice i nije bitno, prošlost, budućnost i tako dalje. Setit ću se do kraja cele priče, ali mi negde ja tu sa krivenom glavi. Ja ću čitati, izađe majica kratak ruka, pa... Ako me neko prevario, pa ako me neko prevario... Čekaj, ti imaš lep duks posvećen McLarenu i Maxu Verstappenu, ti imaš lep duks posvećen Japanu, ja imam lepu majicu lep posvećenu... Lep ili lep? O, lep. Lep, ti imaš lep, lep. Lep, lep. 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 Ja, da što napišemo lep. Ja imam duks posvećen činjenici da jedini bio čist. Neka, važno da je čist, pa je. To je jedino što je bitno, sve ostalo nema veze, neka čist. U to ime hvala mu, hvala mu. Hvala, baš sam mu zahvalan. Hvala čistom duksu. Hvala mu puno. Ja inače imam boje koje nisu baš crne. Vintage. Ali vintage jesu, koje malo vuku zapravo ka nekim bojama koje je nosila ekipa Hasa svoje vremeno i rekoh večeras namerno tu radi Gintera Steinera, tako je, malo evo, suze Roni, svi rodimo suze Roni Osavio za Ginterom Steinerom za... Osmi Masters, pa naravno, deki, pa kako, to se gledalo u nedelju u reprizi, nešto u lajvu. Znači, nisi samo u bazenu bio, bio si u pulu. Kad sam se vratio iz bazena, bio sam u pulu, tako je, bio sam u pulu. Ajde, ajde, nastavite sad kad ste otvorili snuker. Pa, ne, kratko, pa, razumeli ste se. Pa, ne obrazložio mi sad to naše. Nema potrebe, se zna. Dakle, osmi put osvojio Masters. Tako je. Jel imaš nešto što treba da postigne? Pa da osmi put bude svetski šampion. Deveti put da uzme. Da, osmi put da bude svetski šampion. Da veže tri Grand Slema u jednoj kalendarskoj godini, sezoni. I to je to. I to je to. Znači, bude svetski šampion u aprilu mesecu. U Crucible i da kaže doviđenje, prijatno. Hvala vam, ne bih. A znaš šta mi je najbolje kod njegovih izjava? Nisam siguran kako sam ovo izveo. Kako mi je ovo pošlo za rukom. A misliš to neke psiho igrice njegove. Da, znaš. Da. Jednom prilikom je rekao da bi volio da bude kod Đoković. Da bude kod Đoković. On je to rekao. Ok, pa dobro, Đoković je dosta toga postigao, ali verujem. I vojci su se nešto na Instagramu dopisivali koliko sam ispratio, ali pozdrav za ekipu snuker kluba koja nam iskreće pažnju takve stvari, ali to je neka druga priča. Da. Odo smo mi na snuker, a skupili smo se zbog Formule 1, ali to je lepota ovog podcasta. To je naš ono kao... pregled dana, znaš, pregled nedelje. Šta je još bilo? Ne, pregled nedelje, kao, znaš, i onda krećemo, gde smo sad? O, nema trka, kad počnu trka, onda ćemo da fokusiramo samo da... Ima, da. Dobro, ima događanja, ima svega, i NFL tokom vikenda, deki je, precenim da si ispratio, makar Ovlaš. Show me some Green Bay Packers, crki, šta sam ti rekao? Ja ne znam zašto su sumnjali, oni se smijali kao moram Dallas Cowboys. Moram priznati da sam gledao Formulu E. Formulu E si gledao. I otvorio sam sezonu i to je to. A otvorio si, i zatvorio. Da, to je najbolje, pa da. Pa ja tako često, ja bi mislim da je, mora pitati Markovića da li on za budućnost, zaista. Te discipline, da tako kažem. Da budem blag. Ajde reci, deki, šta ne, apsolutno. Ja sam samo ispratio ovo. Ne razumem ovaj, znači, Mexico City gledalaca kao na trci Formule 1. Znači, neverovatna publika, stvarno.
one trke da toliko budu dosadne, ja stvarno ne razumem o čemu se radi, zaista. Dobro, bar je publika bila tu. Svaka čast, skidam sombrero. Pa da, to je dokaz da formula mora da ostane tamo, jer da. Kad oni gledaju i trolejbuse. Ne, pa gledat će sve što se... Što se bukvalno, sve ne, će gledati. Postoji boost mod, apsolutno se ništa ne desi. Desi se do trenutku, svi imaju boost mod. Mislim, potpuno da. Besmisleno. Nema. I onda se završava trka, ovaj, gde se ne zna da li je pobednik pobedio, oni sad većaju da li... Mislim, potpuno bez veze. Dobro, inače, zvanično je pobedio Pascal Wehrlein. Jeste. Čisto da napomenu. I ako dominiraju trkom, sve je okej, okay, ali ne, stvarno, ono, apsolutno se ništa nije desilo. Znači, dva pretincanja eventualno. Ne znam, stvarno, ne znam šta misle s tim šampionatom, zaista. Znaš što, možda bismo mogli da pozovemo ponovo Fikija Laudu, da malo prođemo kroz tu Formulu E, gde je, kako je, bio je pre 3 godine kod nas, pa Fikija inače komentariše, pa čisto kao neko da nam da neku informaciju. Ne mogu ja da ne budem tu ovdje? Ne moraš. Evo, ja se prijavljam isto. Da ne budeš tu. Pa zove Igora Markovića, nek dođe Igor i... Pa staj, Fiki i Igor, i šta onda da se desi? I Igor, koga svi nestrpljivo iščekuju kada će da se pojavi. Evo, skupljamo priče za Igora, onda kad se sve skupi, Igor će da dođe, onda ćemo lepo da se zabavljamo. Da, inače, Sebastian Bojem je bio na poziciji broj 2 i Nik Cassidy je pozauzeo poziciju broj 3. Čisto da spomenemo ko se popeo na pobedničko postolje. Inače, posle Mexico City, idemo u Saudijsku Arabiju, pa idemo u Brazil, pa zatim u Tokio, to jest u Japan, pa prelazimo u Italiju, pa Monako, pa zatim Nemačka, šta nam još ostaje, Šangaj, posle toga, to jest Kina, idemo u Sjedinjene Američke Države i na kraju London kao veliko finale. Samo pod hitnog smisla nešto da bude zanimljivije ako ovaj, misle da imaju publiku pored ekrana. Da, inače šampionat se završava u julu ove godine, ukupno će biti 16 trka, negde će biti, u Rijadu će biti 2 trke konkretno, u Mizanu će takođe biti 2 trke na stazi Marco Simoncelli, u Berlinu 2 trke, u Šangaju po 2 trke, zatim u Portlandu 2 trke i za kraj sezona u Londonu 2 trke, po jedna se vozi u Meksiku, Sao Paulo, Tokiju, Monaku i to je to. I imam radosnu vezu za naše gledalce. Da. Sport klub ne radi direktne prenose. ne, se ne valja. Eurosport prenosi Formulu E i pozdrav za Fikija Laudu, za našeg dragog drugara koji je stvarno bio divan i kada smo počinjali i otkrivao nam tajne kako se crta i kako se zapravo rade neke stvari u PowerPointu, ni manje ni više. Čovek koji, kada reč o livrejama, je zaista nevjerojatan i u igricama su bili njegovi radovi i kao stručni komentator radi na Eurosportu, tako da pozdrav za Fikija Laudu. Pa eto, ko voli trkanje električnih vozila. Da, 10. sezona, čini mi se. Sad je već onako... Zreo šampionat. To je zreo šampionat, ali... 2014. je vožen na prvotak. Da, ne sme tom silaznom putanjom baš tako se ide, posebno što je tehnologija sve ozbiljnija kvalitetnija i ozbiljnija, ali sam format takmičenja je baš upitan. Moje onako mišljenje, moram stvarno priznam, prošlu sezonu sam 2 trke gledao, tako da sam već na 50% i to je to ove godine. Sad zaista razmišljam šta bi me nateralo da pogledam još jednu trku. Da, inače, samo da napomenemo da u celoj priči kada govorimo o samoj trci vožena je na stazi na kojoj smo i kada je reč o Formuli 1 drugačijeg je oblika, ali to opet autodrom braća... Pa ne, samo je skraćen je onaj dugački pravac, u jednom trenutku skreću desno i onda voze neki unutrašnji krug, ali generalno ponovo dolaze u onaj stadion sektor gde je bio prepun publike. Da, baš je lepo. Stvarno je sjajno bilo, tribina na startnom pravcu je bila puna, stvarno odličan doživlje, ali jednostavno... Negledljivo. Mislim, verovatno je, svaka trka, to smo baš pričali u Moto Grand Prix podcastu, svaka trka kad se uživo dođe na stazu, drugačije osjeća. Pa je. Svaki sport je drugačije. Kvalitetnije je nekako i spektakularnije, ali ovo na ekranu, stvarno ne znam šta da se gleda. Pa možda je... Svaka čast komentatorima, zaista. Možda je uspavljujuće, možda, znaš, ono, ništa, nema jakog zvuka, onako, prolazi kao... Mislim, moje sve kritike su u principu dobronamerne, zaista, ali ja stvarno ne znam šta. Od onih početaka gde su imali one bolide koji su ličili na formule, pa je bila ona zamjena, pošto baterije kratko traju. Bile su neke interesantne stvari. Ali ovo sad stvarno ne znam. Ne znam šta treba se uraditi da to bude malo interesantnije.
Meni ono što je bilo zanimljivo u celoj priči jeste zapravo oblik staze, moram ti priznati, pošto se zapravo nije identičan kao u Formuli 1. Kada uđu na stadion, naprave praktično pravi krug kroz stadion, onda se vrate nazad na Peraltadu, tamo gde zapravo nemamo u Formuli 1, pošto Formula 1 kako ide ka Peraltadi, skrene desno u stadion, tu se promove i sredinom stadiona izađe praktično i skrenemo desno na polovinu Peraltadi. Pa dobro, da, mislim, dobili su taj moment na toj stadion i da se malo uspore bolidi, a ovde nema potrebe zato što je skraćen pravac, tako da praktično idu starim delom. Da, ali generalno su tu, mislim, stvarno zanimljivo to sve izgleda, ali trka na ekranu, da se ne ponavljam. Dobro, ali ono što je bilo lepo jeste što su Meksikanci u januaru izašli na tribine. Nije bio ni neki pretjerano lep dan, onako šušmurasto neko. 11. su dobili, što se mene tiče, stvarno za atmosferu. Za publiku, da. Ali čekaj, na 11. idemo, a? Da čekaj. Ne, stvarno nisam očekivao kad sam prebacio, kad sam video publiku. Stvarno. Pa dobro, vole ljudi očekivati. Neka to, mislim, to će biti opravdanje za organizatore, bit će kao, pa eto vidite da je bilo puno. Pa naravno, pa tako će potostaviti, tako će bude, kažem, ukoliko su, bude puno malo, svuda. Malo samokritičnosti, ako bude bilo, shvatit će da to mora na neki drugi način se menja. Da, ima tu... Ostaće bez proizvođača. Pa ima još jedna stvar koja je bila problematična u celoj priči, a to je zapravo kada pogledaš zapravo kako su izgledale kvalifikacije, ti gledaš Dena Tiktuma koji zapravo nailazi na delove, na, šta se desilo? Pre njega, ne sjeća tačno ko je prošao, je izbacio deo odbojne zaštitne ograde na stazu, nije bilo ni redara, ni žutih zastava, ni nikoga, to je ostalo na sred staze. On kako prolazi, samo udara direktno na nešto što stoji na sred staze. I on koji komentariše, ja stvarno ne mogu više se bavim ovim šampionatom. Što ti govori čovjek koji vozi u šampionatu. Eto, ni za taj detalj nisam ni znao. Da, mi sticamo konstitu. Ne, ali super, ja iz jedne nisam znao, zadovoljstvo mi je slušati vas baš. Zato što... Dobijam potporu u ovoj moj stvarno, tvrdnje da neću to gledam nikad. Stvarno imam zadršku, ali evo, eto, iz detalja u detalj dolazimo od toga, stvarno nešto mora da promene ako misle da to živi dalje. Da, inače, kada govorimo o Denu Tiktumu, govorimo o incidentnom čoveku generalno. Prilično, da. Prilično. Koji je pre 10 godina dobio i dvogodišnju kaznu, zabranu, suspenziju. Pa izbačen iz Red Bulla i tako. Da, ali evo, imena koje spomenjamo, to su sve sjajni vozači tamo, zaista, pa, ovaj, i baš je šteta da organizator to ne koristi. Nemoj gde da voze, Tiki. Ne, ali vidi. Vidi, taj šampionat je dalje respektabilan. Pa dobro. Ali organizator mora odlučiti nešto bude zanimljivo. Bazi, ti imaš Porsche tamo, imaš McLaren, imaš DS, imaš Jaguar, imaš Maserati. To su brendovi koji su preozbiljni. Andretti je prisutan, Nissan je prisutan, Mahindra je prisutan. Mahindra koja je žrtvovala Moto3 šampionat sveta da bi učestvovala u Formuli. Nije Jaguar više bez Gintera Steinera, oni su odavno postavili. Da. Vraćaš nas na Gintera. Oni su bez Gintera. Formula E. Odavno su postali ništa bez Gintera. Pusti elektro, daj motor. Kad je Ginter otišao, to je krenulo niz brdo. Ej, ljudi, ode Ginter. Ajmo, ode Ginter. Ginter Steiner, ovo, pazi. Ode Ginter, da. Zanimljiva je cijela priča, meni je zanimljiva, dobro, meni je sve zanimljivo, pretpostavljam. Međutim, jeste da, okay. Ali Ginter Steiner, zašto mi je zanimljivo? Odlazi čovjek koji je držao jednu od 10 pozicija otvorenih koje postoje na planeti Zemlji. Imaš 10 timova Formula 1, imaš 10 šefova timova, on je bio jedan od tih 10 na celoj planeti. Dakle, ti si u elitnoj grupi jedan od onih elitnih menadžera i vodiš jedini američki tim koji je osnovao Gene Haas, proći ćemo istoriju ekipe Haas, međutim, ti si postao slavan kao čovek koji se pojavljuje u Netflixovoj seriji, poludokumentarnoj, mokumentarnoj u nekim situacijama, kao čovek koji zapravo je osvojio sve, kao čovek koji psuje, bravo Srki, dakle, hvala ti što si me vratio na put istine, čovek je toliko psovao i tako je bio eksplicitan i ne samo što je psovao, već ono što je govorio, obično ne očekuješ da čuješ od šefa ekipe, međutim, to je stvorilo jednu bliskost sa njime, makar neku televizijsku, medijsku i pretvorilo ga u superzvezdu zapravo Netflixa, gde otprilike svi pitaju kada će Ginter, kada će Ginter. Da. Ne pitaš kada će Max Verstappen, kada će Daniel Ricciardo, kada će vozač, kada će Ferrari, već gde je Ginter Steiner i budimo realni, on je bio najpopularniji lik zapravo tog serijala i njemu je to bilo jedno ozbiljno odskočna daska po pitanju popularnosti. Međutim, mi ovde sad pričamo o ulozi koju on obavlja, to je da organizuješ ceo jedan tim Formula 1. I za one koji ne znaju, Steineru prosto nije produžen ugovor. Na kraju godine je došao period kada treba da se produži ugovor. Gene Haas, vlasnik ekipe, ga je pozvao i rekao,
nismo zadovoljni rezultatima, nećemo produžavati tvoj ugovor. Pa evo sad ima, evo, mogu ja deki prvi, evo? Slobodno izvoli. Imaš ovaj dva ugla gledanja, recimo, naš red. Ja sad postavljam ovaj stvari iz ugla Štajnera i iz ugla Hasa. Pri to ovo što si naveo da je postao zvezda Netflixa, možda je to nekom i smetalo što je postao tolika zvezda, naš. Sujete ljudske su čudo i ovaj, ako si ti veći od tima, tim ovaj, ne radi ništa. Identifikacija sa Hasom je postala zbog filma Ginter Steiner i to je možda nekome smetalo. Ginter Steiner je neko ko je aktivno, ne aktivno učestvovao, nego je tu ekipu u neku ruku i formirao kad je u Americi upoznao Gina Hasa. On je razgovarao i sa ljudima koji su bili zaposleni, spojio je ekipu i sa Ferrarijem i sa Dallarom, dakle njegovo učešće u onome što je Haas postao je izuzetno, nemerljivo. Znači, to je možda i najveći i najbolji, taj slučajni susret sa Ginom Haasom možda najviše pomogao Ginu Haasu. A kada pričamo o rezultatima, ja mislim da nikome neće nedostajati Ginter Steiner kada govorimo o onome što je Haas u prethodnih nekoliko godina. Jer stvarno rezultata, da budemo iskreni, nema. Haas izgleda kao ekipa koja luta, koja ne zna šta hoće, sa izborom i vozača, sa rezonima koji podrazumevaju da se automobil doveze samo u garažu, da ne bude dodatnih kvarova. Dakle, nikakav benefit nema Formula 1, gledaoci nemaju od onoga što je Haas postao u posljednje 2-3 godine, možda čak i u nekom dužem vremenskom intervalu, i kao takav, kao šef tima koji ne napreduje, on Formula 1 neće nedostajati. A sve to nasleđe koje on doneo Haasu je zaista, ja kažem, možda i najviše pomoglo Ginu Haasu, upravo Ginter Steiner, da Haas se brzo aklimatizuje na ono što je Formula 1 i da postiže rezultate koji su u startu bili jako dobri. Ona premijerna sezona njihova, kada uzimaju i bodove, Roman Grožan, ona trka čuvena u Australiji, sve to obećavalo da će ekipa da ima neku dozu i uspona. U posljednje vreme je prosto nema i mogu da razumem kao, znaš, ako potistemo sad tu priču vezanju i za neku sujetu i činjenicu da je on postao zvezda koja je veća od samog tima, ako pogledaš rezultat, ne znam zbog čega bi toliko bila čudna odluka da Ginter Steiner više nije šef ekipe. Eto, to je, ajde, neki početak priče, možemo da je širimo kasnije, pa ne znam šta vas dvojice mislite u celoj priči. Ne, naravno, volim te, gledamo te značajno obojica. Da. Pa, slažem se svim ovim što je Paja rekao, meni je najčudnije u toj celoj situaciji, s obzirom da mi zaista nije čudno ništa vezano za rezultate koje Haas nije postigao, je ovaj tajming koji se u stvari desio, s obzirom da je već u podmatklom delu prošle sezone već bilo jasno da će Haas biti jako loš, već je možda u tim trenucima trebalo malo da se ta situacija hendluje i da se možda u nekom trenutku dok se sezona bližila kraju da se Gene Haas pojavio na trci u Las Vegasu, napravio neku večeru sa Ginterom Steinerom i onako kako bih rekao, profesionalno se razišao tada. Se najavi da će doći do razlaza, ovako sve kako se izdešavalo, malo je onako mesec dana pre početak nove sezone, pravo si. Kaubojski, onako mi deluje kao oni stereotipi ovih NBA vlasnika NBA timova u filmovima koji se pojave onako sa kaubojskim šeširima i u kaubojskim čizmama i onda tako nekim gestom pokaže da su stvari oni glavni. Da jednostavno da su svi ostali nebitni, da su ljudi koji upravljaju tim novcem jedini bitni. Tako mi deluje ovaj razlaz. E sad, sa druge strane, koliko god bila ta priča da je Haas malo ulagao novca u svoj tim, sa druge strane on je imao šefa ekipe koji je za 10 godina ipak možda trebao da uradi nešto više oko obezbeđivanja dodatnih finansijskih sredstava, ne samo da se novac crpi direktno iz ekipe Haasa, a to mislim da je moglo da se uradi pre svega zbog tih nekih medijskih eksponiranosti koji su bili vezani, da kažemo, indirektno za stazu. Znači, pre svega mislim na taj Netflix gde je možda ta njegova, u stvari, popularnost Gintera Steinera trebala možda da i njemu nekako bude znak da bi trebao malo više se možda pozabaviti ime, da pokuša dovede nekog značajnijeg sponzora i da u nekom trenutku
ovaj tog desetogodišnjeg delovanja Haas ipak dobije neku priliku da se bolje pripremi za sezonu i da, i da nekako taj novac koji je uložen i vrati kroz, kroz neke rezultate. Opet, sad opet treće strane, to je ono što, što generalno je meni najviše zasmetalo u toj njegovoj popularnosti, to je taj, mogu slovno kažem, taj neki prostački jezik koji se pojavi u toj seriji koji jednostavno ne pripada Formuli 1. Generalno svi mogu tako da, da se ponašaju tamo. Nekada je čak su ovaj, takve stvari bile i običajne kada adrenalin funkcioniše, što je još jedan dokaz da ono što postoji u teoriji vezano za, za marketing i advertising se pokazalo i u praksi da jednostavno ovaj, ljudi koji trebaju da, da odvoje velike količine novca da bi uložili nešto, jednostavno vode računa gde će taj novac i da, i da ovaj, stave, tako da ta njegova simpatična pojava u Netflixu, mogu samo tako da je, da je ovaj, formulišem, apsolutno ništa ni donela ekipi, ne vrem da je donela ni njemu posebno, osim što će ga neko možda, pa da, ali to je popularnost, tako što će ga neko tretirati kao pajaca koji će možda biti simpatičan, se negde pojavi da nastavi da psuje. Ja ne vidim ništa drugo, znači generalno taj njegov menadžment u Haasu nije urodio plodom, ovaj, tako da što se tiče tog rezultatskog dela zaista ovaj, ne vidim šta je i Haas i Formula 1 gubi. U principu mi je to najspornije način kako se u stvari Haas oprostio, to jest kako je otero Gintera Steinera, da iskoristimo pravu reč, i ovaj, generalno eto, žao mi je što je ovaj, Formula 1 eto, ostala zbog tog nekog, bez tog nekog simpatičnog lika koji malo razbija tu neku monotoniju koja se tamo pojavila, ali generalno ovaj, njegov odlazak sa mesta šefa Haasa što se tiče sportskih rezultata apsolutno opravda. Ajde da iskoristim sada sve ovo što ste rekli da napravimo još veću sliku. Inače, samo da napomenem par stvari koje se tiču teme šefova ekipa i promenit ćemo thumbnail. Deki je napisao, ljudi, moramo da promenimo thumbnail. Zašto? Pa Toto Wolff, šef Mercedes, se produžio ugovor. Da. Ono što je zanimljivo... Možda i veća vest, ne možda, nego sigurno. Ali, opet taj efekt, s obzirom na činjenicu da je Toto Wolff neočekio... vlasnik Mercedes se produžio ugovor. Smetano, da. Ne, Toto Wolff dao Toto Wolff novi ugovor. Da, inače za one koji je Toto Wolff rado prihvatio. Pregovarali su, bilo je napeto, ali... Pa ne, da, ti razgovori sam sa sobom, to je najteži sam kad sam predogledalo. Pa najteže, nema teže. Baš je dugo trajalo. Ne, nema teže, sigurno, nema teže. Da, za one koji... Kad povediš samog sebe, tu daci najjači. Pazi ovako, vlasnici 33% ekipe Mercedes AMG F1, one koje Lewis Hamilton i dalje ne zna kako se zove, i da počinje na slovo M, jesu zapravo Jim Ratcliffe, koji je vlasnik Ineosa, izvršni direktor Mercedes-Benza Ola Kalenius i sam Toto Wolff. I sastanak shareholdera ili ti akcionara je bio kao kada nas trojica sad sednemo ovako, i Toto Wolff je rekao najvažnije da mi imamo poverenje jedni u drugi. I sad ti pomisliš, sastanak akcionara, to je soba kao filmski, hollywoodski, 150 ljudi se selo, da što se dogovori. Deki, Jesi slažiš da ja ostane? Da. Pošto si sa sobom već dogovorio. Pa ne, ja mu ti kažem, ja pa i verujem maksimum. To ne, nema dileme, ostaje sigurno. 100%. Ma 100%. Sigurica. I ono što znam čovekom. Da, inače do kraja 2026. traje dogovor, tako da momci dogovaramo se sada naredne tri sezone da ostane ovaj dogovor. To je to. Ali to je to, bukvalno. I rekao je, ja ne želim da ostanem na ovoj poziciji, tek tako da se držim te pozicije, i ukoliko mislim da će neko bolje uraditi posao od mene, i ja sam taj koji obezbeđuje da je atmosfera takva da svako oko mene može da mi kaže ukoliko ne radim dovoljno dobar posao i postoji bolja osoba. Na kraju dana nas trojice smo odlučili da idemo ponovo u cijelu akciju, tako da vraćamo se opet na malo pređešnu izjavu. Inače, ono što je zanimljivo, prema pisanju motorsporta, rekao je, samo je potvrdio da nikada nije imao nikakvu klauzulu koja traži od njega da postigne bilo kakve rezultate. Jednostavno, nije uslovljen rezultatima, nije kao Ginter Steiner. Dakle, ako bude 10. u šampionatu, it's okay. Jednostavno, shareholderi su se dogovorili da se zna ko je tu the boss.
I to je Toto Wolff. Ali vratit ćemo se na Tota Wolffa, nego pojenta jeste samo da je, to jeste veliko. Digresirao sam. I ono što je bitno jeste da se najverovatnije vraća čovek koji je zapravo bio u francuskim bojama, da tako kažem, i to u Alfa Tauri, koji još uvijek ne znamo kako će se zvati, ali čovek koga, Alan Perman, koga znamo i iz perspektive toga što je radio i za Benetton, i za Renault, i za Lotus, i za Alpinu, otišao je tokom prošlog leta, u momentu kada je odlazio i Otmar Schaffnauer, i priča se da će se vratiti... Benetton, Renault, Lotus, Alpine. Kako se čudno piše Renault. Da. Ej, slušaj, ako Boy staviš sweet. Benetton, Renault, Alpina, Lotus i kažeš da su iz Enstona, dobiješ Brale. Eto. A? Brale, Benetton, Renault, Brale. Alpina, Lotus, Enston. Nadimak za Permana. Brale. Brale. Tako Alan, Alan Brale, ćemo zovemo Brale Perman. Nadam se da niko nema AI koji može da protumači šta trenutno pričamo, pošto će biti Alan the Body Perman. Što bi Brale rekao, body. To ćemo prenosi, što bi Brale rekao. Ali čekaj, jeste gledali Lebovskog veliko? Body. Dude. O zahvat pa i nije smešno. Jes pensu u sebi. Jes ali juče je bio. Da, pensu u sebi. Ovih 33% se smeju u sebi. Sebi se smejem, da. Kad budeš ti ispričao šalu, ti se smeji svoju šalu. Ja sa Pajom proživljam ovo i svašta nešto. Jer Lewis je Hamilton. Lewis je Hamilton, tako je. Dobro, da, u svakom slučaju vraća se čovjek koji je sarađivao i sa Mihaelom Schumacherom i sa Fernandom Alonsom i mnogim drugim vozačima, ali eto da napomenem, ne znamo još uvijek, da, nije još uvijek to potvrđeno, ali svi manje više govore da se vraća praktično u Formulu 1 i eto da će raditi sa Alfa Taurim koji ne znamo kako će se zvati. Međutim, ovo napomenem pošto činjenica da se da nekako danas sve dešava oko šefova timova ili bivših šefova timova i bitnih ljudi, pa dobro, eto čisto pitanje, ko će Has? Ko će pet Ajo Komatsu? Komatsu. Bio nastavak rečenice. Da, zvanično. Znate koje godište? 76. naravno. Sad kreće nova era Hasa. Mladi neiskus. Mladi neiskus, sad će 50. Dobro. Vreme radi za njega. Da, ali da. Da, Komatsu reš, da, već je to zvanično potvrđeno. Da, to preuzeo je ulogu, čak se priča navodno da je Komatsu malo i uticao na odluku Gina Hasa, to su neke govorkanje, nemamo potvrde, ali zanimljivo je, Ginter Steiner je zapravo imao priliku da se obrati i publici, Ginter Steiner koji je zapravo, eto, sticajem okolnosti bio na autosportu, međunarodnom šou automobila i odmah je ušao u razgovor, bilo je sjajno, pošto je publika moja imala priliku da mu postavlja pitanja, ono što je zanimljivo jeste da je čuveni TV komentator za F1 TV i za Sky Sport, David Croft, bio tu, pa je onda to bilo zanimljivo. Iz autosporta su obavili razgovor sa Ginterom Steinerom, ali bih se samo na trenutak vratio malo nazad, istoriju Gintera Steinera. Ti si prvo rekao da je, kada smo već kod Jaguara, da spomenemo Gintera Steinera. On je tehnički direktor između ostalog Jaguara i on je čovjek koji je mnogo dugo, zaista dugačak vremenski period je proveo u Formuli 1. Pri čemu mi govorimo o čoveku koji je radio u M-Sportu. Za one koji ne znaju, M-Sport je legendarni tim u svetskom šampionatu u reliju i došao je do toga da bude direktor zapravo inženjeringa i radio je u okviru ekipe zajedno sa Carlosom Saincom starijim i zajedno sa Colinom McRaeom. Pre nego što su došli do toga, pre nego što je prešao praktično u Formulu 1, kada je Ford zapravo ušao kao fabrički tim 2001. godine sa Jaguarom. I upravo je to bio u jednoj vrlo važnoj ulozi. Inače, čovjek koji je doveo Gintera Steinera, inače, čisto da se razumimo, njegova zvanična nacionalnost je italijanska. Da, da. Ginter Steiner je Italijan. Ima i italijanski, ima i, čini mi se, i američki pasoš. Da, ali on je zvanično čovjek zvanično koji je... Italij, da. On je u stvari italijanski Nemac. On je iz tog dela, Tirol, da. Tako, da. Južni Tirol iz tog dela, kao onaj Sinner tenise, recimo. Tako. To je taj tako deo, recimo, Italije, da. Jeste. Rođen 1965. 58 godina i je čovjek koji, kao što si rekao, ima i američko državljanstvo, da. Ali on čovjek Italijan. Da, zvuči kao da je iz Nemačke, kao da je iz Austrije, s obzirom da imamo mnogo predstavnika iz Austrije i Nemačke, nekako se to poveza sa Ginterom Steinerom, ali Steiner nije, prosto Italijan. Pa da, inače, veliki ja prijatelj sa... Južni Tirol. Pa da, veliki prijatelj sa još jednim bivšim šefom ekipe, sad mogu možda zajedno da, jel te...
Voze Fiću, tako je. Evo ovde, prati se na času, nema šta. U svakom slučaju, čovek koji je eto, preko 20 godina proveo u Formuli 1 i u momentu kada je ušao u Formulu 1, zapravo kako je ušao u Formulu, ušao preko Nike Laude. Tako je, to se teo kaže, to je preporuka Nike Laude bila, Günther Steiner, i to je, mislim, on čovek stvarno ima ozbiljnu biografiju. Da, ništa nije sporno. Čovjek se iskustvom ozbiljni i kažem, imao je veći uticaj na razvoj to Hasa od samog Gina Hasa. Jer Gene Haas nije znao ništa. Znaš, i seća se one priče Gina Hasa da uopšte nije bio svestan koliko je Formula 1 kompleksna. Gene Haas imao sreće da upozna Günthera Steinera. Ali cela priča ovo što se odvija prethodnih 3-4 godine je, možda nije kriv Günther Steiner. Gene Haas je izmakao, nema ga nigde. Oni se zadovoljavaju činjenicom da se boli doveze do garaže. To je ekipa koja je poprilično, mogu da kažem, i smešna u okvirima Formule 1. Mi pričamo o Andretti, u kome se sputa, da li će ga pustiti, neće ga pustiti. Andretti je neko koji je ozbiljan čovjek, neko ko bi napravio sigurno mnogo više u odnosu na ono na što liči Haas danas. Tako da, znaš, ako je ta odgovornost bila, ako je Gene Haas prepustio Günteru Steineru da upravlja ekipom, to je neki deo priče koji ja zaista ne znam, ali ja nisam siguran da je baš kompletna struktura neke moći bila Günterova, da je on mogao da radi šta god mu padne na pamet na svoju ruku. Znaš, imaš nekom kome odgovaraš, tako da... Pa pazi. Preposlednji ima svega tu, da je tu mešavina svega, i te sujete o koji sam pričao, i činjenica da je on sada identifikacija, makar iz pogrešnih razloga, sa Haasom, možda čak i veći od samog tima, jer setite se, ljudi, gledamo tribine, Günter oženi me, ne znam, Günter je zvezda. Jeste, da li je to pogrešno, deki? I iz mog ugla jeste. Ali čovjek zvezde. On je napravio na osnovu filma, napravio jeste, to da... Ali Haas od toga ništa, ništa nema. Bukvalno nema. To je poenta priča. Tobom. Pa naravno, to smo pričali o bojici. Sportski Haas, ne da nije dobio ništa, nego Haas nazaduje. E sad, ako Gene Haas stvarno rešio da to izgleda bolje, ako je komac, daj, ajde, sačekaj ćemo da vidimo da li je to ili nije. Ali je, da se potisne uloga Günthera Steinera, ona je presudna. Ona je najvažnija za ulaza Haasa i za brzu aklimatizaciju, pa kontakti sa Dallaro, sa Ferrarijem, sve to odradio Günther Steiner. Pazi, Günther Steiner radio mnogo toga. Yes. Mi smo se šalili malo za Moto Grand Prix podcast da ja nije radio ništa, ali to je samo rezultatski, ako pogledaš neke stvari. Tako. Međutim, tu priča je uvek kompleksna, nikada nije crno-beli svet. A, naravno. Nije ni ovoga puta. Inače, Simone Reste prvi otišao iz ekipe Haasa, pre nego što smo uopšte saznali šta se sve dešava iza kulisa. Simone Reste, za one koji ne znaju, čovjek koji stigao iz Ferrarija u Haas i potom sad napustio Haas, priča se da se vraća zapravo u Ferrari. Simone Reste, koji je čuveni takođe italijanski inženjer i o kome smo dosta pričali, i baš njegov prelazak u Haas nam je bio veoma interesantan kao indikacija toga da i Haas i Ferrari pokušavaju nešto ozbiljno da učine kada je reč o Haasu. Haas inače ima svoje odeljenje u Maranelu, dakle mi govorimo o vrlo bliskoj saradnji sa Ferrarijem, inače pozdravi za jednog od sinova Mildreda Kotora koji tamo radi. Ko je tu bio konekcija? E, to hoću ti kažem. Ko je bio konekcija? Günther Steiner. Šta je uradio? On je, ljudi, promenio Formulu 1. To se sada zaboravlja jer model nije zaživeo. A ja mislim da nije zaživeo i to pre svega zahvalio. Inače, kako je nastao Team Haas? I šta je to Günther Steiner učinio? I slažem se s tom, mislim da Gene Haas nosi ogromnu također odgovornost. Sigur. E sad, mislim da imamo američki model kao u NFL-u. Ko je vlasnik, ko je GM, otprilike i koliko od vlasnika zavisi. Evo, na primjer, sad ne pratiš, ali Dallas Cowboysi su rastureni bukvalno na svom terenu u Arlingtonu. Njegov tim Green Bay Packersa ima više pobjeda na tom stadionu u play-offu nego Dallas Cowboysi. Vidi, to je sramota. Vidio sam vest, izvinjavam se, digresi da su Pistonsi pobedili. Detroit Lion Pistonsi. Jesu, Lionsi su prošli dalje. Pistonsi. I imaju još jednom nastupio na domaćem terenu. Eto. I bit će zanimljivo. Koga dočekuju? Vas, ja mislim da dočekuju. Ne. Ne, vi idete direktno na San Francisco. Da. A ko je tamo prošao još? A, večeras se igra. Čekaj. Večeras, Tampica i Filadelfija. Da, ajde, vidjet ćemo ko će to da prođe. Kako god. Point je, Jerry Jones, vlasnik, jedan od najbogatijih ljudi u Teksasu, je vlasnik Dallas Cowboys i on mnogo voli da se meša u svoju ekipu. Što takođe nije toliko dobro kad ne daš nekome da radi. Ali je takođe dao mogućnost finansijsku, tako i NFL organizmu, da ti možda uradiš svoj deo posla. Međutim, ovde imaš Gina Haasa, koji je hteo da uđe u Formulu 1 i našao je čoveka koji će to da mu omogući.
Dakle, Günther Steiner, koji je stasao u Jaguaru, koji je potom, i njegov putovanje uopšte nije naivno, bio u Red Bullu. On je čovjek bio četiri godine deo Red Bulla, 5. 6. 7. i 8. Ti ulaziš u tim koji u tom momentu polako... Dobro, ti je prirodni nastavak Jaguara. Tako je, tako je. Ali on je prihvatio da bude Red Bull Racing. Ono što je zanimljivo... Mislim da je on čak i u Red Bull neke ljude doveo... Pa pazi, on Günther Steiner, da je učestvovao dođe nekih ljudi u Red Bull u tom periodu, u tom nekom svom četvorogodišnjem nazovi mandatu. I tu je imao neku rolu Günther Steiner. Pazi ovako. Koja nije bila baš mala u tom prvom periodu. On je imao jednu sezonu u kojoj nije ništa radio, to je bila 2003. praktično godina. Inače, on bio povezan sa Opelom i on je zapravo bio planiran da se bavi DTM-om. Kada je Opel odlučio da odustane od DTM-a, Günther Steiner je zatim otišao u Red Bull Racing, to je kada je Red Bull kupio praktično Jaguar. Međutim, vrlo brzo je rekao da je vreme da se ide. Zašto? Pa, s obzirom na činjenicu da je on zapravo bio tehnički direktor, a ti dovodiš na poziciju tehničkog direktora Adriana Njuija, nije baš da ima mnogo prostora za tebe, a Dietrich Mateschitz, vlasnik Red Bulla, je ponudio priliku zapravo Günteru Steineru da ode i da formira tim u NASCAR-u. NASCAR-u, da. I on je otišao u NASCAR, čovjek je živio u Severnoj Karolini, on se sa suprugom spakovao i otišao. I tu zapravo se stvaraju veze. Ko prati NASCAR? Tu pravi vezu sa Jimom Hassom. Tako je. To je ono što su pričali o slučajnom poznanstvu. Tako, i Joe Caster. Joe Caster Joe koji Caster, je otac bravo. Kola Castera. Kola Castera, da. Vozača sada tako vozi je. Vozi za... Pa vozi za Haas Racing. Za Stuart Haas Racing. Za Stuart Haas Racing, tako da. Je. Tony je Stuart je šampion, i Gina Haasa. Bio je šampion Xfinity serije. Da, prošle godine, to je juniorska, da kažemo. Pre dve godine, recimo. Serija, da. Prošle ili pretprošle? Mislim da je pretprošle. Kako god bio je šampion serije koja je uvodna, kao da je, na primjer, u Formuli 2. Tako, najbolje poređenje. Bukvalno. Najbolje poređenje. I imamo Joe Castera, koji je zapravo jedan od glavnih ljudi u ekipi Haas Racinga u NASCAR-u. Imamo Gina Haasa, koji takođe je deo Stuart Haas Racinga, koja je jedna mnogo ozbiljne ekipe. Zatim, da Günther Steiner u tom periodu, pretom to zaista moćan tim, Günther Steiner u tom momentu dobija ponudu Joea Castera i Gina Haasa da formira tim Formula 1. Dakle, imamo celu priču koja Günthera Steinera dovodi nazad u Formula 1. Filmska je priča, zaista. Mislim, ovo je pogrešan je pogled. Je... Pa ne, ja iskreno ne gledam taj serial, ti znaš da ne gledam, znate obojica, ali cela priča Günthera Steinera jeste filmska. Jeste filmska. Jeste filmska. Italijan austrijskog prizvuka imena. Pa Italijan nemačkog prizvuka, to je južni Tirol, to je nemačko govorno područje. Jeste. To su Italijani koji, oni su Nemci u stvari, razumeš, ali su i rođeni u Italiji, Italijani su, znaju dvojezično nemačko tamo. Nemačko poreklo. Pričaju i nemačke, pričaju italijanski, nemačko je poreklo. I cela priča kako se on razvijao kroz automoto sport je zaista poznat. Dokle ono, Formula 1 došao do NASCAR-a, pa napravio ovdje ekipu Formula 1, mislim, da, inače, fenomenalno. U Jaguaru su oni Lauda, on je pre svega skresao troškove. Dakle, on je bio ozbiljen operativac, čiji je zadatak bio da skreše troškove. I on je smanjio troškove maksimalno, ali Ford više nije imao vremena da je za Laudu, otpuštaju Laudu i otpuštaju gomilu ljudi, odustaju od projekta. Jaguar... Znači, kresanje troškova baš nešto i ne prolazi dobro. Pa, da, da. Meni da. Tako deluje. Pa, kako se vama čini. Ako ne uradiš to kako treba, pa ako nisi pametan... Ne možeš da krešeš troškovi u Formuli 1. A ne, u Formuli 1, ako to se... Kroz istoriju se pokazalo da to ne može... Kresuje troškovi u Haasu isto. Pa to je Mercedes, da ćeš da smanjiš ili ćeš da daš više. A nije da im nedostaje novca. Ma ne samo, ili neće da uložiš, pa izađi. Pokolno, pa izađi. I prodaj ekipu, prodaj proizvod i idi dalje, ako te to ne zanima dovoljno. Ne krešeš... I prodali su Red Bull Racingu. A, da, da. Koji je rekao, možda znam kako ovo da uradim. Mada, Jaguar je bio na ozbiljnoj prekretnici, s obzirom na činjenicu da Bobby Rahal bio deo Jaguara i Bobby je zvao zapravo Adriana Njuija da mu se pridruži. Malo je nedostajalo, evo je knjiga How to Build a Car, Adrian Njuji, u kojoj priča upravo o tome da je bio blizu toga da ode u Jaguar. I to, on je na kraju otišao u Jaguar, ali kada je postao Red Bull Racing, međutim, Rahal je pokušao da izvrši jedan od najvećih pučeva. I uspeo je čak da ga privoli, pritom je onda organizovao Ron Dennis večeru specijalnu, porodičnu, supruge i supružnici, njih četvoro, i kaže da je Dennis bio baš on, dosta uporan, recimo to tako. Na kraju je shvatio da mu je bolje da ostane u McLarenu, dok nije stigla ta ponuda Red Bull Racinga. I onda kreće, naravno, ova istorija Red Bullova, ali Günther Steiner je takođe tu negde figurirao u svim tim pričama. E sad, zašto je bitno ono što je uradio Günther Steiner? Steiner je uspostavio dugoročni odnos sa Ferrarijem, ali to je sada već zaboravljeno. 2014. Haas ne proizvodi svoje bolide. Ljudi, Haas, oni nemaju bolide. Oni su bukvalno robna marka i to je tipičan, to čak više podseća na Red Bull nego sam Red Bull Racing.
Jer Red Bull nema svoje punionice. Red Bull se ne bavi punjenjem ni proizvodnjom svojih napitaka. To rade za njih podizvođači. Red Bull je vlasnik robne marke, formule i bavi se marketingom i prodajom. Dakle, to je posao Red Bulla. Čak su outsourcovali, dakle, predali trećim licima da rade za njih distribuciju proizvoda. I oni ne rade ni distribuciju. Dakle, šta Red Bull radi? Marketing i prodaju. I to radi Red Bull. A Red Bull Racing sam proizvodi svoje bolide. Međutim, Haas je primijenio Red Bullovu filozofiju, a to je, mi smo Haas F1 tim. Inače, jedna od važnijih stvari koja uticala na Haas da uopšte uđe u Formula 1 je bila činjenica da će između ostalog se voziti često u Kini. Zašto? Haas Automation Tools, za one koji su u CNC industriji, dakle Computer and Electrical Controlled Machines, to su automatski, ajde da kažemo, strugovi, da pojednostavim, glodalice i tako dalje, CNC mašine. Rekao je, meni je ovo ogromna reklama, meni je ovo najjeftiniji način da ja promovišem svoje proizvode kao Haas, jer Haas odakle zarađuje, ne od NASCAR-a, tu se troše pare, ne od Formula 1, tu se troše pare, već od toga što proizvodi mašine za obradu metala. I to je materijala generalno, pre svega metala. I vi Haasove mašine često ćete vidjeti u američkoj industriji, tu malim, srednjim, velikim proizvodnjama. To je ono što je Haasu bilo važno. I oni su na taj način zapravo i ušli u celu priču. Kada pogledate ko se sve takmiče, Chip Ganassi i tako dalje, tako dalje. Oni imaju druge biznise, ne samo ovo. Ovo je strast. Dakle, automobilizam je strast. Elem, odlučuju da ne prave svoju fabriku, dakle, nego zapravo u celoj priči stvore model koji kaže, mi idemo u Dallaru, italijanski proizvođač, da nam napravi šasiju. A Ferrari će nam obezbediti pogonske jedinice, menjače i veliki broj dijelova koje mi ne proizvodimo. To je sve Kintersteiner. Jeste. Što je potpuno suprotno. Pa da li, to je filozofija iz Indikara. Tako je. Pa dobro. Koja apsolutno ne može da prođe u Formulu 1. I nema veze s Formulom 1. Ali i bilo je mnogo pobuna na konto onoga što su radili. Pogotovo u jednom periodu su se bunili. McLaren je baš bio glasan po tom pitanju. Zašto? Zato što su smatrali prosto da to nije Formula 1. Pa nije. Pa upravo je, deki. Pa nije. Upravo su iz McLarena. Sve je tačno. Ali pričamo o Ginteru Steineru. Tako je. Šta je on uradio? Da je on bio ta konekcija. Da je on bio taj koji je u neku ruku Džinu Hasu napravio proizvod koji on želeo. I na kraju mu je vraćeno na način na koji mu je vraćeno iz, opet, dve priče. Ono, pričali smo i deki, ja mislim da se slažiš i ti da je to generalno suština i jeste to, da rezultati on, na račun rezultata nikom neće nedostajati Ginter Steiner. Ali treba reći šta je bio, šta je uradio. Tako je. I zašto je ovo i odjeknulo tako kako je odjeknulo. Upravo zbog toga. Pa meni jedino iz tog razloga je odjeknulo. Znaš, taj ne gledam uopšte serijal. Netflix i njega. Tako je, meni on na račun filma nije zvezda, ne zanima me film ko film. Zanima me šta on radi kao šef ekipe. On ništa nije uradio kao šef ekipe da ta ekipa napreduje. Ništa. Da li samo on kriv? Nije. Kriv je Jim Haas. U stvari, najveća odgovornost je na Jimu Haasu. Najveća odgovornost je na Jimu Haasu. Koliko smo puta ti ja pričali... Da li to su njegove pare? Tako je, možda reći što će. Odgovornost ne postoji. Tako je, ne postoji. On je taj koji je to finansirao i to je to. Član upravnog odbora. Pa da. Član upravnog odbora. Šalim se, okej. Situacija je takva, kažem, mislim, Ginter Steiner, to što je ljudima simpatičan, pa je sad, kao, to, loša vest zbog toga, to je jedna strana medalje, druga strana medalje su toga i vest, stotine miliona dolara koje je Jim Haas uložio u desetogodišnju avanturu ekipe i nije dobio ništa, bukvalno. Mislim, najveća istorijska stvar Haasa u desetogodišnjem djelovanju je eksplozija bolida Romana Grožana. Pa da. Mislim, ja ne mogu da se uhvatim za neki važni i takmičarski moment. Evo, ja ću ti kažem još jedan posle toga. Australija kad mehaničari, tačnije ovi što menjuju točkove, istik točak ne mogu da zavrnu kako treba. To je trebalo da bude. U šest minuta. To je trebalo da bude domet, ali nije bio. Ali i to je direktno onda Ginter Steiner odgovor. Neće Jim Haas da delegira ekipu koja će to da radi. Jeste, naravno. Tako da... Da, inače, evo, se vrti u krug. U četu koje neka napiše po čemu pamti Haas ekipu i zašto je Haas ekipa uopšte toliko važna za Formulu 1. Šta to čini Haas toliko važnim u Formuli 1? Ništa. Ali zaista, šta je to što ga čini? Evo da čujemo.
Da. To je jedini američki jedini, pa, tim je Katarinin komentar. Ali zaista ne, ajmo, Haas. Evo, pričali smo o tome po čemu ćemo pamtiti. Ono što je mene oduševilo, to smo i te pričali kroz prenos, je kako su se oni aklimatizovali vrlo brzo i postali ekipa koja osvaja poene. I onda ti očekuješ prosperitet, a ti dobijaš iz godine u godinu jedno onako pad ogroman nazdov, ozbiljnu stagnaciju. Pa to je, ja ne znam čime bi uporedio to, znaš, to je samo potvrda da, znaš, možda je Ginter Steiner u suštini neka kozmetička promjena. Znaš, ulaže se toliko, ja sad ne znam, baš me nešto zanima... Nešto mora da se desi. Mene zanima znam, da li je Jim Haas na račun marketinga nešto dobio. To je sad pitanje za Bože Tatarevića, recimo, znaš. Da li se Haasovi proizvodi, da li on ima interes u toga, da li se Haasovi proizvodi u svetu prodaju više zbog toga što on ima ekipu Formula 1, pa kao, aha, Haas kao Formula 1 identifikacija, pa ja ću sada kupim njegove proizvode. Da li on dobio nešto marketinjski, da li je dobio na većoj prodaji svog proizvoda? To je odlično pitanje. Kroz Formulu 1 nije dobio ništa. Ne sad ti je počeo da pričaš. Poenta je bila to pojavljivanje na kineskom tržištu koje se zbog ovaj, pandemije u jednom trenutku nije ni desilo i on je vjerojatno i tu osjetio ovaj, velike probleme vezano za te promocije koje je planirao kroz ekipu Formula 1. Pa imamo onaj skandal sa koja beše firma što je htjela da stave na bolid onaj... Pa ne, imali sa energijskom pićem za zvahu. Zaborio se kako se zove. Što je bilo sa Jelenom pa su ih tužili proizvođači bicikala, pa evo toliko Sećiš su pečatili. Kad su bili crni bolidi, crno-zlatni bolidi. Da, to ti je Ginter Steiner. To nije Jim Haas. Ali to je sad pitanje. Jim Haas između... Da, zato što se spominje da je Jim Haas imao veze takođe sa tim. Ali ljudi... Pa znam, ali nije Jim Haas komercijalista svoje ekipe. Ne samo to. Advertising manager. Vidi, ima još jedna bitna stvar. Na šefu ekipe da, Rich Energy je kako je sramota otprilike što Haas učestvuje sa Haasom, pa onda kažu to je neki zaposleni koji je oteo kontrolu nad društvenim mrežama, pa se ispostavlja to vlasnik Rich Energy, pa se njemu zabranjuje, pa skidaju sponzorstva, onda imaš i situaciju sa ruskim sponzorima. To je nesrećna situacija, ali ti si imao takođe ruke u džepove Nikita Mazepin ti donese silne pare. To sam htio ti kažem, izuzimam sad političku situaciju, ti sa tim silnim parama Mazepina imaš katastrofalno bolid. I tad. Pa i da. Ne samo njegove pare. Izvini, Ginter je doveo i nemačke sponzore za Mika Schumachera. Pa zato što parama nisu ulagali. Nisu parama ulagali u bolid. Advertising manager ili te pare koje dono trebao da rasporede se ulože da se napravi dobro bolid. Pare su ušli u firmu. Dobro. Da li Ginter Steiner, možda je Jim Haas uzu pa rekao je nemaš pare za bolid, treba za neke druge stvari. On je vlasnik. Pa ne može Ginter Steiner raspoložen ocijem ako mu vlasnik ne dozvoli. Može da odnaš. To je druga strana medalje. Tako je, možda ode. Dobro. Ali znaš, sad onda raspolaže baš novcem ako moj to ne da pristup. Znaš, može. Pa čekaj, najbolje je to. Mik Schumacher ide, treba na vozač koji će doveze boli do garaže. Pa čekaj, zovite meni, ja ću vam doveze bolje. Pa vidi. Ja ću vam doveze bolje. Vidi, ono da se razumemo. Vozi 100 na sati i doveću ga do garaža. Nije nikak problem. Guru bi ga 60. Pa da, na gurku ako treba ima da ga do garaža. Ba, vidi, jednostavno. Samo da ga ne udarim. Ajde da vas pitam. Znate koliko poena su imali Mazepin i Schumacher? Ukupno. Pa nula. Nula. Pa nula. Nula pa poena. Znam da je nula. Čekaj, nula poena si imao sa njima dvojicom. Nula poena, bukvalno. I sledeće godine 37 poena, osmi si u šampionatu konstruktora. Opet negde se nešto oživjelo. Ali, čisto zarad cele slike. Prva sezona, prva trka, ti si šesti u Australiji sa Romanom Grožanom. Inače, Ayao Komatsu je došao sa Romanom Grožanom, je stigao zapravo, to je još jedno Lotusovo dete, koje je stiglo zapravo sa Grožanom da se takmiči kao član ekipe Haas. Tako da i Komatsu dolazi iz te priče. Svi su oni nekadašnji... Ne, Srki, ta prva godina je stvarno je bila za kapu dole. Šesti, pa peti, pa devetesti, pa osmi. Zato što je, znaš, ti uđeš kao Novajlija, nemaš mnogo konekcije, nemaš nike konekcije sa Formula 1, a imaš takav rezultat. Stvarno je za veliko poštovanje. Ali, znaš, računaš Jim Haas, mi znamo šta znači ekipa Haas, jer smo počeli pratimo NASCAR u tom periodu. Znamo šta je Haas tim u okvirima NASCAR-a i vjerovali smo da Jim Haas zaista ima ozbiljne takmičarske planove. Međutim, očekljeno, to je bila
popularizacija brenda. Ali vidi, ništa više. Gene Haas je navodno dobio i ponudu Andretti da proda tim. Nije ga prodao. Dobio je navodno i Ryan Reynolds je došao sa svojim investitorima da kupe ekipu kao američki investitor i odvio ih je. Ja i dalje ne mogu da razumijem koji je motiv. A pazi, sad je Formula 1 u plusu. Njemu je Haas tim sada plus, izvor prihoda. Ja i dalje ne shvatam motiv Gene Haasa da ostaneš. I, pa ja, eto, rekao, vidjet ćemo u sledećih par dana. Sad si ga rekao. Par nedelje. Da, a je to jedino? Pa znam, Srki, ali... A nećeš ni da prodaš? Jel te zabavlja? A onda kažeš, pa zabavljate, me i od pa naših zabavljate. Rezultata. Imaš film, imaš popularnost, nikad veća. Ali čija popularnost? Zumaš? Gintera Steiner. Pa dobro, Gintera Steiner, ali upravo tu je to. Ba, njegova ekipa nema nikakvu popularnost. E, da. Znači, znaš, sa jedne strane, opravdano je kako on razmišlja. Ja, meni smeta način pa kako to je to uradio i trenutak kad se to desilo. Mislim, ekipe već saopštavaju datume, promocije novih bolida. Mi nemamo ali samo da li te DH dobro razumem, da li govoriš na nivou nekog lažnog humanizma u biznisu ili na nivou toga ozbiljne organizacije ekipe? Ne, ozbiljne organizacije ekipe, znači okay, bukvalno da poslednjeg dana sezone 23. u ponedeljak je trebalo da saopšti da Günther Steiner više nije pa to je, šef ekipe. To je rang Ferrari, ono, izbor novog šefa u početka januara meseca. Znaš da me dovodite? Čekaj smo do januara. Znate ko je kriv za sve zapravo? Čovjek s kojim je vozio Fiću, Mattia Binotto. Zašto? Kada počinje ozbiljno posrnuće Haasa? Jer Haas u prvoj sezoni ima vrlo pristojne rezultate kada pogledaš. Dakle, oni su 29 poena skupili, osmi su u šampionatu. Sljedeće sezone 47 bodova, osmi su u šampionatu. Sljedeće sezone 93 poena, peti su u šampionatu. To je dakle čuvena 2018. godina Romano Jean Kevin Magnussen. I manje više su stalno osvajali poene, čak su imali diskvalifikacije. Sljedeće godine 28 poena, deveta pozicija, tu počinju probleme. I onda 2020. Ferrarijev čuveni motor, da li je postignut dogovor za koji mi ne znamo i dalje šta je iza tog dogovora, pošto je 2019. bilo nešto urađeno s motorom, sjetite se, Međunarodna automobilska federacija postigla dogovor iza zatvorenih vrata s Ferrarijem i svi korisnici Ferrarija te sezone su bili katastrofalni. I tu kao da u potpunosti ispada iz cijele priče, šalim se, ne mislim da Mati Binotto bukvalno kriv, ali ne, u tom momentu Haas potpuno ispada iz cijelog koncepta. Pa verovatno gube konekcije u Ferrariju za neke stvari koje mogu mnogo brže da se urade nego što su se dešavali. Jer generalno jedna od stvari u Formuli 1 koja je bitna, to je tajming kad dođeš do neke odluke za koliko ćeš da je sprovedeš. A upravo što je Srđan rekao malo pre, ti pošto se oslanjaš na outsource u svemu, ti jednostavno moraš da čekaš tamo nekog da ono što si ti odlučio treba da se dogodi da to sprovedu delo. Od toga nema ništa. Formula 1 nemaš tako da funkcioniš. I nećeš. Formula 1 funkcioniš tako što odeš na Grand Prix trku i u petak popodne skapiraš da ti treba neki novi deo. I okreneš svoju fabriku i onda... Proizvedu novi deo. Da, neki Miodra Kotur u nekoj ekipi organizuje da taj deo doleti i stigne za 12 sati u tamo gde treba. Haas to ne može da uredi. Ovi su zvali nemože. Nekog Giovanija koji je spavao, tada nije mogu. Pa ne, zvali su bila, možda bila nekog... Bilo mu slobodan vitek. Zvali su možda nekog Giovanija koji se nije javio na telefon. Ne, nego se javio na telefon, nije se javio na telefon zašto je bio vezan sa Matijom Binotom, pa možda više nije radio u Ferrari. Tako je, hej, vidi, pa ja daj, se to je vidi, šalim se, ali suštinski Matija Binoto je zaista, njegovi potezi su doveli do toga da ti imaš ozbiljne probleme. Pri čemu ne krivim Binota, Binoto jeste bio zadužen za taj motor, ali postoje, kao što možete vidjeti, veze od 20 godina unazad, ali jeste činjenica Haas taj koji nema kome da se obrati. Šta će da pozove Dallaru i kaže, e, možete sad pa ubaciti u proizvodni program ali, nas. Ali opet Srđane, pa ko je to odlučio? Pa čekaj, njemu je očigledno bilo bitno da uđe u Formu 1. On je znao šta ga čeka. Bilo nije ti je znao bitno, šta ga čeka. Pa da li nije znao? Nije znao šta ga čeka. A, Gene Haas. Gene Haas. Uveren sam da nije znao šta ga čeka. On je rekao da je frapiran zapravo manjkom poslovne kulture u Formuli 1 i načinu na koji jedni druge tretiraju. I da je znao, nikada ne bi ušao u Formulu 1. Jer on je očekivao američki princip. Da, borimo se jedni protiv drugih, ali imamo neku viši cilj, onda višu misiju. Onda tako je. Ja mislim da je ozbiljno naivan i da on, znate šta je moje mišljenje? Da on zapravo, to ti je onaj moment, nemaš ni boljeg ni goreg od Gintera Steinera. Jer ko će sad ode tebi od ozbiljnih menadžera ekipa u Haas? To je poenta. Ko? Šta će sad? Mattia Binotto se pojavi. Nema teorije ti znači, da svoj lik i delo skrnaviš. Prvo imaš loš glas Gina Haasa, a s druge strane imaš ekipu koja je postala smešna. Iz više aspekta. Previše razloga, tako je. A posebno zbog toga što je šef te ekipe se ponašao neozbiljno. Ja to najviše zamjeram Gitenu Steineru. U jednoj veoma ozbiljnoj situaciji. On je sve
sve napravio da, da deluje kao neka teatralna priča. Legendarni Valentino problem. Rossi, ukoliko se ponašaš kao pajac, a nemaš rezultate, onda si samo pajac. A ako se ponašaš kao pajac, imaš rezultate, onda si car. Ali pajac mora da ima neki manir. Mm. Naravno, ne možeš da ideš u taj ekstrem u koji je otišao Ginter. I ono što je problem, a mislim da je prva sezona bila autentična, te psovki način na kojem komunicira. Ali, čemu? Ali moram da kažem nešto njemu da, odbrano. I ponaša se kao pajac samo u ambijentu koji ti to dozvoljava. Gde su ljudi oko tebe ostalo. Takvi, znaš. Okay. Slično si sličnom raduje, znaš. Drugo, on je pušten da se tako ponaša. To ti kažem. Je sad Ginter Steiner došao pre 6 mjeseci, pa su ovaj video da je on pajac i on ga je otrok. Ne. Nego su zajedno Netflix 10 godina. Netflix je to znaš. pretvorio je, neku to je, priču. Pa to je druga stvar, znaš. Onda je bio uspešan menadžer i da je radio to što je radio, njemu bi zabranili ulazak u padok. da, dobro, pa to ima smisla. On je bezopasan svima. Pa naravno je bezopasan. Zato su ga pustili da to radi. Uf, vidi, neki surov si, ali, a to je istina. Dobro, ne, pa jeste. Je sam je napravio takvu atmosferu oko sebe. Jeste, ali... To se ne slaže da je napravio sam atmosferu oko sebe. Ja mislim da... To se ne slaže, znaš kako. Atmosfera u timu, znaš. Ne, pričam za atmosferu u timu. Znači, pričam o atmosferi oko njega. Ne, znaš šta, nisam gledao serijal tako da ne mogu da komentarišem. Ne mogu da komentarišem to. Nisam nija. Evo, ovako se mi nisam gledao. Ja jesam. Ali mislim da ne bi mogao da se ponaša neko u, znaš, tako u McLarenu ili, znaš, ili ne, pa naravno, prosto ne, tebi, naravno da ne. Pa to je to, ali oni su skladan par bili. Znaš, to je skladan par. Mislim na ekipu i na šefa tima. Skladan par u kome nema, ne postoji šta će biti narednih godinu dana. Postoji danas do sutra. Meni tako Haas deluje već danas za par godina. Postoji samo danas do sutra. Znaš, to što si rekao, generalno, da, ali vidi, on je imao moment kad se pojavila nova generacija bolida, sećaš se? Dobro. Kako su nas iznenadili performansama sa automobilom koji ličio na ovaj revijalni bolid. A da. On ni to nije iskoristio. Pazi, oni su imali nešto što je ličilo na revijalni bolid, ispostavilo se da ima sjajna tehničko-tehnološka rešenja. Znači, drugi dok su poskakivali, Haas je bio stabilan. Haas je mogao nešto da uradi. A čekaj sad, on nije ni to iskoristio, zato što se bavio nekim drugim stvarima. Ili očekujete da će Komacu da donese nešto revolucionarno u Haas? Pa, znaš šta? Šta možeš ti da uradiš 15. januara? Pa dobro. Što možeš da uradiš ti u sezoni koja počinje 29. februara? To najviše smeta. Ti okay. Si sad nasledio ekipu. Ali znaš šta ti to govori? Upravo to, opet kupovina vremena. Jer upravo će to i da bude. Ja sam došao 15. ili doveo sam šefa 15. Zašto si ga smenio 15. januara? Oni nemaju plan opet. Ovo je kozmetička promjena, nemaju plan, nemaju ideju nikako. Ovo je neka kozmetička. To je, meni deluje kao da je puklo nešto između njih. Ja upravo sam ti da kažem, da je puklo sjedili tikva. Sjedili u nekoj kafani i puklo tikva. Ma nisu ni sjedili što nešto. Ili, pa ne mora, nebitno je, šta god daje. Da su sjedili, nisu sjedili, misli da je to puklo nešto, da to nije bio plan. Da ni to nije bio plan. Sjedeo s nekim drugarima pa su mu napunili glavu, ko znaš čime. Moguće i to, ko nebitno, šta god daje. Možemo da nagađamo, možemo sad teorije milion. Možemo da nagađamo, ali kažem ti, meni to liči na te američke vlasnike. Mislim da je puklo nešto sada, nije to, opet nije plan. Nije ni Komacu vidi, bio plan. Deluje. Nego tako je se desilo. Deluje. Komacu je prosto tu, pa eto. Kao da je neka kap prelila čašu. Ma da. Ništa drugo. Da. Tako čak možda nije ni kap prelila čašu. Čaša je odavno prelivena, nego sad neko borio. Sad je neko razbio. Ma da. Znaš, pri čemu Ginter Steiner, ono što je zanimljivo, dobar komentar je dao i The Race u kontekstu toga da sada kada je bio zapravo na šovu, nije pričao, nije psovao, nije uopšte koristio terminologiju koju koristio u Netflixu, jer vidi, ti imaš i insulaciju, ti si čoveče zaštićen, ti imaš izolaciju oko sebe kada si u Netflixu, zašto? Zato što delo je zabavno, ali zaboravljaš da taj moment zapravo se prenosi i dalje. I Ginter je mega popularan. Inače, Helmut Marko, zvanično savjetnik u ekipi Red Bull Racing, ali jedan od glavnih ljudi, jedan od trojice glavnih ljudi uz nju i Christian Horner, šefa tima, je rekao da je, koliko je on razumeo situaciju, Ginter Steiner svoju popularnost pokušao da pretvori u suvlasničke delove u ekipi, da je želeo da bude jedan od suvlasnika. Pričali smo malo pre o Toto Wolfu i kako... A eto, oni, to čak ima i više rezona nego sve drugo. I Marko kaže da je to njegovo razumijevanje situacije, da je Steiner zapravo bio taj koji je želeo udele u ekipi. Pa, ne znamo koliko. Pa čim hoće neko ti uđe u džep, odmah nije... Ovaj... I moguće da je tu nastao problem, ali to sad Helmut Marko je rekao, ja nemam pojma, nije dao izvor informacija, ali nije baš bilo ko izgovorio, on je to za F1 Inside rekao i svi su prenuli, evo i mi prenosimo, jer to je sada... jedna od informacija koja je stigla. A i meni deluje tako, nešto da je puklo između njih, da to opet ne vezni sa rezultatima, ni sa čim drugim, jer rezultata nema i 4 godine, a ne,
Nije to od juče nema rezultata. Da, i navodno ono što je u cijeloj priči problem dodatni bio što Steineru nisu dozvolili da se obrati zaposlenima i on je, što isto je van kulture kompanije i Gene Haas koji se pozvao na to da ga je šakiralo šta rade u Formuli 1, ali očigledno i on usvojio neke manire iz tog sveta. Znaš, samo čao kraj. Pa znam, ako ti nešto šokira, a ti imaš minus, pa gledaš da prodaš onda taj proizvod. A to je zanimljivo, on znaš, dalje neće da proda. Pa znači da nije u minusu čovjek. Ja ne, ali dalje pa ne prosta razumijem. Matematika, pa ima nešto. Nešto znači, ima, naravno. Pa ima nešto očigledno, znači njemu ovakav tim ovom odgovara potpuno. Dovezi se kući, imaš... dovezi u auto u garažu, ide pa sve eto, kako ti. Pa eto, to ti je filozofija. Ajmo ljudi, koja je trkačka filozofija Haasa trenutno? Pa, da bolid stigne pa, do cilja. Da i ništa više od toga. Ništa više od toga. Mi, ovo je sad, ljudi, treća sezona u kojoj ćemo mi imati Hulkenberga i Kevina Magnusena. To jest ne, Miki je ostao još jednu sezonu sa Kevinom, onda je ostao, otišao Mazepin, pa je Schumacher vozio, pa sad imamo još jednu sezonu u kojoj ćemo dobiti zapravo celu. Pa eto, sledeće godine, ako neko ne bude njih dvojice, mogu Miku Hakinena da zovu. Može i Mika da bude za autogaražu. Pa dobro. I, ali vidi, ti ove godine zaista si dobio... Imaš i popularnost neku koji ide u stoji, eto, super projekt. Pa da, ali pokazalo se da popularnost ne donosi pare. Ne mislim sa Mikom Hakinenom, ne mislim sa Gintero Steinerom. Pa opet, pa njemu, ali deki, ja ne razumijem matematiku. Negde pare, znaš, ja bih volao, zato je Boži možda dobar sagovornik na tu temu. Koliko on ima benefit od toga što ima tim Formula 1? Da li on, da li beguje proizvod? Pa neki benefiti postoje. Sigurno postoje. Ali i ovo sve što se dešava sa Haasom je pokazalo. U Formuli 1 ćeš moći da zaradiš novac samo ako imaš rezultate. Se sjećaš Williamsa pre sezonu 2? Plavi bolid sa imenom investicionog fonda. Ni jedan sponsor. Nemaš rezultate, nemaš sponzore. Kraj priče vrlo nemaju, je jasno. Nemaju dodatne delatnosti. Znaš, on čovjek prodaje svoje proizvode, znaš, on nemaju dodatne delatnosti. Da, ali on i svoje druge industrije, ne mogu kažem, ni ulaže pare, baca pare u Haas Racing. Apsolutno ima pravo da radi s tim što hoće. Ima pravo. Osim dok mu Formula 1 to dozvoljava. A ovo je sad odličan motiv za Andretti da krene sa novom kampanjom i kaže čekaj, hoćete jedan ozbiljan tim u Formula 1 ili ćete ovako nekog čovjeka koji iz deki, nekog razloga ima svoju ekipu? A deki, ali ko sad hoće ozbiljan tim u Formula 1? Baš. Ko to hoće? To je sad ta igra. Da li hoće Ferrari, Mercedes, Red Bull, pa jedan ozbiljan? Naravno da neće. Pa svima odgovara ovakav Haas. Ne, ali vidi, znaš što je zanimljivo? Pa ima tu još par problema. Lorenzo Beretto, koji piše za Formula 1, je napisao da je prošle godine Gene Haas, sad dolazimo do možda i srži problema, to je, znaš kad odeš, ono čuveno što pričamo, nekudi majka što je kocko, nego što se vadio, ili ti ako investiraš do pola, to je najgora stvar koju možeš da uradiš. Gene Haas je prošle godine navodno dao 8 miliona dolara svog novca za unapređenje delova za Haas koji su doneti u Austin. Inače, CapEx, Capital Expenditure, ograničenje je povećano ove godine za dodatnih 20 miliona dolara i većina timova je našla sredstva kako da unapredi, to jest kako da potroši taj novac. Haas navodno to nema, zato što Haas nije spreman da da tu količinu novca, nije spreman ponovo da da. Razočaran je bio rezultatima, vratit ću se opet deki na tvoje, si razočaran rezultatima, tad moraš da sečeš, ali čini se kao da sve na pola radi Gene Haas u celoj priči i onda dođeš do toga da sada nemamo Gintera Štajnera, nemamo pojma šta će se dešavati. Šta je cilj sada? Da se dođe do toga da se 2026. Haas pojavi kao moćna ekipa u novoj eri Formule 1 uz Audi i sve ostalo. Nisam baš siguran kako će da se desi. Pri čemu? A ja oko Maco, će on zaista biti, kao što si rekao, to rešenje koje će nam odjednom doneti jedan potpuno novi Haas u kojem mi sada vidimo... A dobro, on je u ovom trenutku možda i najbolje rešenje zato što... Poznaje tim. Poznaje tim i zna možda i neke planove ako su i napravljeni. On će možda najjednostavnije to sprovesti nego da sad ovodiš nekoga sa strane u ekipu koju polu raspadu. Mislim, jednostavno pustiti ga i da vidiš šta čovjek može da uradi. Ako može išta da promeni to. Dobro, kako god pogledaš... Da. Da nastade neka pometnja za najmanji tim. Što me opet dovodi do efekta Netflixa. Da nije Günter Steiner toliko super popularan, da li bismo, evo da vas pitam, kako se zvao poslednji šef ekipe Marussia? Da li neko može da seti bez guglanja ko je vodio Marussiju? Ja vam garantujem, Gintera Steinera ćemo pamtiti za 10 godina.
Danas je 10 godina. Ma pamtit ću ga više, on će sad od Amazona dobije ponudu da vodi neki novi Top Gear. Reality neki. Tako je. To je njemu, ako ne uspe da povrati ozbiljnost svoje profesije, on će završiti kao voditelj. Kao zabavljač. Kao mi. Na nešto? Ali ne može ovo. Na šta smo zanemarili možda u celoj priči ovaj? Da li ima uticaja Ferrarija u celoj priči? Pa, razmišljao sam o tome. Ja mislim da je možda i njegov ulazak u Formulu 1 vođen i time da se možda nadu da će u nekom trenutku on biti Alfa Tauri za Ferrari. Pošto bilo je priče o tome. Tako je delovalo. Bilo je priče da će biti, onda kažu, ok, ja ću balansirati svojim novcem dok li bude trebalo i kad postanem to što trebam da postanem, dobit ću još jedan veliki outsource. Da, a šta misliš da sada možda Ferrari... U saradnji Ferrari sa... ne zna ni šta će sa svoja dva bolida, ne... Pa ne, ali pazi, Haas ostaje... Vidi Katarinu. Čekaj, ko će koristiti Ferrarijeve agregate u buduće u Formu 1? Pa ne znam sad kakav im je ugovor. Samo Haas. Pa samo Haas. I dobro, i šta? Pa sad Dalarinom šasijom. Ne, ali sad vidi, sad, ne, dobro. Ne, ugovori stoje. Dobra je priča. Pa da, ali, znaš... Jer vidi, Sauber odlazi u Audijeve ruke. Tako je. Da nema više... Ti više imaš samo Haas, znaš. Da li stvarno ima... mislite da Ferrari sad... Pa ne znam. Da sad ozbiljno zaseda i razmišlja o drugom timu. Ali mi je tera da razmišljamo o svim solucijama. Da što, možemo mi da razmišljamo. Ti imaš samo izjavu Gintera Steinera koji je rekao da Gene Haas ima svoju ekipu, možda radi što će. Zvao me na telefon i rekao mi idem. I možemo da završimo, onda ne pričamo ni o čemu. Ja kažem, evo, rekao je, pozvao ga na telefon i rekao mu ti idi sad. Ali Ferrari jedino s kim možda sarađuje još, čiji će agregati biti korišćeni od strane Haasa. Ferrari mora da sarađuje. Pa znam, ali veliko pitanje je da li uopšte shvataju da to moraju da... Pa znam, neki, ali ovaj... Ajmo malo da im ipak damo... Ferrari je Ferrari. To će Srđan da radi. Možda i razmišljaju. Da, neće da radi. možda i razmišljaju. Znaš, ko zna? Ne, možda vidi, i razmišljaju. Vidi. Ja mislim da Paja govori šta bi Ferrari trebalo da uradi, dakle, a da neki govori šta će se desiti. Dakle, šta bi trebalo, jer vidi, ako si ozbiljan, ne, pa ja se s tobom slažem 100%. Apsolutno, pa naravno. Ako sada neko u Ferrariju nije došao i rekao, ljudi, 2026. je već počeo. Ja sam tako, gledao Alfa Romeo, koji se zvao Alfa Romeo. I šta je Ferrari radio sa Alfa Romeo? Ništa. Pa više Mercedes koristio Force India Racing Point nego što je Ferrari bilo koju ekipu sa svojim agregatima koristio u prošlosti. E, evo dobar komentar, kaže Ogin, ma koji zabavlja čovjek je vodio ogromnu kompaniju sa previše komplikovanih elemenata 10 godina, niko od nas ne zna kako su oni zapravo poslovali. Ali to jeste jedna od suština. On umjesto da bude spominjen kao čovjek koji upravlja timom od 700-800 ljudi, što treba organizovati, mali tim Formula 1 i dalje kompleksna mašinerija, sveden je na to, Gene, we look like complete idiots. I svi kažu, ha, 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 Ginter Steiner, oženi me Ginter. Ali dobro, Srki, to je pogled. Ja ga uopšte ne gledam tako. Dobro, ti ga ne gledaš. Zato što mi to, naš film, stvarno me ne zanima film, iskreno ti kažem. Znaš, gleda ga, ja ću ga pamtiti kao neko koji je imao loše rezultate u Haasu i neće Haasu nedostajati, ali isto tako ću ga pamtiti kao ključnim čovekom što uopšte Haas tako brzo savladao neke osnovne Formule 1 i došao u priliku da se ovaj takmiči u sportu. Znači, ta njegova uloga ne smije da se potiste. U što se on pretvorio? Ja ti kažem, kultura tima je takva da je on izgubio možda tu neku oštrinu i profesionalizam koji je trebao da ima. Jer to ti daje, to je kultura tima. Znači, sam Gene Haas nije bio pravi lider tog tima da ti šef ekipe bude bolje pozicioniran, da šef ekipe drugačije rezonuje. Znači, Gene Haas je kriv što se Haas pretvorio u to. Ali ja mislim da nije samo Gene, nije samo Ginter. Tako je. Isto tako je Ginter. Pa naravno, to mi pričamo. Pa to je, to ti je pojnica. Lepo si rekao, zajedno su super tandem. Pa to je to, znaš, ti možda budeš pajac negde u nekom okruženju koje nije tako. Ne, možda budeš. Jer ćeš ovo da budeš skraj. Ali ovo što ti spominješ i meni na nivou fake news. Bukvalno, zašto? Zato što je kroz Netflix, da, jedan dobar cilj je postignut. Mnogo ljudi se ponovo zainteresovalo za Formulu 1 ili prvi put se zainteresovalo za Formulu 1. Ali nije ostalo na Netflixu kao izvoru pouzdanih informacija, već je reklo, aha, ček, vidim šta je ta Formula 1
i polako napustilo Netflix kao izvor informacija. Katarina, li smatraš da će biti vredan izvor ozbiljnih informacija najnovije i serijal Netflixa koji se pojavljuje za manje od mesec dana? Niko to ne smatra od onih koji su već prošli kroz Netflix, ali neki novi ljudi će ga vidjeti. A zato pogledajte Bron GP seriju. Bron, e, da. U, digresija. 4 sata ekstremno kvalitetnog programa. Morao sam dogledam sve 4 epizode u cugu. Ne da nisam, ti dođeš da spavaš. Mogu, da, nisam mogu da prekinu. Ne da ti dođeš da spavaš. Kao Kruna isto. Da. Sjajno. Okej. Ali da, ne, super je urađeno. Moramo to da, za to moramo odvojeni podcast da napravimo. Za, za film, za filmsku, zim, zimsku, zimsku, ne znam, zimske čarolije u filmovima. Prvo neku glumce dovesti onda. Be, može. Može nekog glumca ili glumicu, nemam pojma, ne znam. Ko voli formulu? Kroz, kroz taj serijal, miniserijal, može da se sagleda koliko je kompleksna Formula 1. Da. I koliko je bitno da ti mozak 300 na sat uključen u svakom trenutku i koliko brzo mora se reaguje. Fenomenalan je. I Keanu Reeves je izabran savršeno. Zato nikog drugog u Netflixovom serijalu nema, osim ljudi koji nemaju šta da izgube. To je point. Zašto je Max Verstappen rekao da ga Netflix ne zanima? Pa da, naravno. Zato što je posvećen onome što mora da uradi, jer je u tom trenutku najbolji. Kad si poslednji, kad sa tvojih bolide otpadaju pola osovine, naravno možeš i onda smisliš šta je najbolje. Aha, psovke. To je kao ono što pričaju za naše filmove. Kad ne znam šta će s filmom, ubaci psovke i bit će super. Da. To jednostavno u Formuli 1 ne može da prođe. Znaš kako? A posebno kad treba neko da dođe ti da novac, tvoja ekipa ti bude sponsor. Gde, kao, Brenda Vernes, kao, šta je Brenda Vernes Hasa, pa Ginter Stane, šta on radi, kako ću, pa psuje po Netflixu. Predstavite me, pa ne, e, nećemo tako da pričamo. E, ali čudno je, Deki, ali vidi, Manny Graham je došao zahvaljujući njemu. Manny Graham je kao title sponsor došao upravo zahvaljujući Ginteru Steineru. To je bizarnost na cele situacije. Jer Manny Graham, koji je veliko ozbiljna kompanija... Koliki je sponsor Manny Graham? Pa, title sponsor. Nije došao sponsor. I Neos. Nije došao pa, i Neos. Nije došao nije, i Neos. U pravu si, okej, okay, razumiješ šta govoriš. Jer došla je Estrella Galicija. Ti govoriš u relativnim terminima. Što nije Estrella Galicija sad prešla u Haas. Zato što... Pošto je on, to je zabava... A zato što otišao Ginter Steiner? Zato je otišao... Piće. A, da, da. Ali zašto... A ne, možda je zato dobio otkaz što ih nije doveo. Ali čekaj, čekaj, da, zašto je Estrella Galicija otišla u McLaren? Pa to, ponovo. Iste koji mi ugovorovamo, vrat, sve jedno. Ali zašto idu u McLaren? Zašto idu u McLaren? Da, zato što imaju Landa Norrisa i Oscara Piastri. I kakvi su bili prošle godine? Odlični. To je poenta priče. Okej, okay, ali te tvoje renome neće biti ukaljen time što odlaziš tako u McLaren. I još da li će Andrea Stella da psuje na televiziji? Neće. Neće sigurno. I još jedna stvar, da li ljudi znaju ko je Andrea Stella? I da li je to uopšte bitno? Tebi zvezde da, moraju da budu vozači. To je poenta priče. Mora, pa ne da, mora, nije da problem da bude i šef ne mora, ekipe. Može Ron Dennis može da bude zvezdi, Frank Williams može ali da bude zvezdi, da umanji, ali nije to poenta priča. Neće da umanji značaj vozača i još jedna bitna stvar, način na koji su postali zvezde, ali jel to znači da se i Carlos vraća u McLaren? Šalim se, ne naravno, samo ali to. Estrella Galicija pratila Carlosa Sainca mlađeg do sada. Izvini, ne samo to, nego... Ne znam što se teo kažem, zaborio sam. Da, rekao sam, vraća se možda Sainca u McLaren. Možda se nadovezu na nešto, ali nije ni bitno. Da, sjetit ću se. Kako? Albon u Ferrari, evo, Ferrari je ka ne vredi. Alex Albon u Ferrari, pa priča se o tome da postoji kao mogućnost. Ali, opet, prvo, da li će zaista Charles Leclerc da dobije taj dugogodišnji ugovor o kojem se toliko priča, jer još uvijek nije potpisan. Da li Carlos Sainz će ostati samo još godinu i po ili ne? I konačno, da li će zaista Alex Albona dovesti kao zamjenu? I još jedna stvar, da li je Alex Albon bolji izbor nego Carlos Sainz da bude uz Charles Leclerc ili ponovo imamo da sličnu situaciju? Evo, ja sam neki Slobodan Janović mi piše, ja se slažem sa njim potpuno. Šta kaže? Pa za Gina Hasa. Da. Gina Has je u stvari neko ko je hteo igračku u Formuli 1 i da parafraziram celu priču, ja ga smatram isto najvećim krivcem za to kako je stanje, znači absolutno, to nema dileme, on je dobio igračku, a Ginter Steiner mu je omogućio da se brže aklimatizuje u Formuli 1. Ali znaš šta, ti kad imaš vlasnika fudbalskog tima, Jose Mourinho će dobije otkaz ako tim dobro ne igra, neće vlasnik ne, tima da proda tim. A sam ti kažem, nije sporan otkaz, možete Ginteru Steineru. Meni je sporan tajming otkaza. Okej, okay, tajming, ali otkaz ko otkaz, sve okej. Okay. To što kaže i sam Ginter, njegove tim, njegove su pare, možda i šta god hoće, krajem slučaju. Nikome on ne polaže račune, ali... Tako je. Ali kao što sad, evo, kod mene situacija, Liverpool vapi za još jednim odbranbenim igračem i za nekim veznim timom. Ova ekipa, ova investicija, ovo fond što je rekao, mi nećemo dajemo pare za igrača. Oni su vlasnici, kraj priče.
ND. To je kraj priče. Mada evo, ima dobar predlog Viktor Šumanovski. 100 miliona funti, kao, da li ima mnogo? Apsolutno nije. Da li će daju? Neće. Kraj priče. Zašto? Može im se. Ili ima menadžera. Izvoli ovu ekipu što imam, igraj se malo menadžera, pa malo prodaj, pa malo zaradi, pa kupi. To je to. Ne damo više. I kraj priče. To ti je to. Jednostavno, ne, znači, je li kriv? Apsolutno je kriv. Je li možeš nešto da promeniš? Ne možeš da promeniš ništa. Inače, pozdravljam Mateja Miholića, koji je postao novi svetioničar, početnik predno, nije baš sata, ali pola sata. Hvala, dobrodošli u klub. Inače, Luka je donirao 100 dinara i kaže, doće Binoto u Has. Ajde da vidimo da li će to da se desi, da li stvarno. Ja mislim da Binoto neće pristati da bude deo B ekipe nikada više. Vi ste bili šef Ferrarija. Posle toga možete samo da odete u neki projekat koji bi mogao da vam donese titulu u Formuli 1. Da, da igrate ulogu drugog menadžera ekipe, teško. Osim što si u Ferrariju, treba da pokažeš da umeš da napriš pobedničke ekipe. Ekipu, tako je. Enreče, Mateo Miholić donira sada i 5 eura. Deki, hudi ti je top. Ali evo malo novčića da ofarbaš unutrašnju stranu kapuljače u crveno. Takođe, bila bi brutalna. Hvala na donaciji i na ideji. A vidjet ćemo šta kažu proizvod. To vlasnici tima moraju da odluči. I da finansiraju. Evo ovako. E, sad vam nešto kažem. Ja samo vozim automobil po cilj. Patreon.com kroz Infinity Lighthouse, kad si već nabacio i dumeš join. Dakle, kliknete na YouTube-u i pomažete ekipu da uže postoji. Vrlo jednostavno. shop.infinitylighthouse.com i takođe šta pomaže? Kada god kliknete like ili se subscribe-ujete, to takođe gura celu priču na YouTube-u, tako da ukoliko vam se ovo dopada sve i želite da rastemo i razvijamo se i dalje, pa ukoliko možete, svaka podrška je dobro došla. Da ne budemo, ako hoćete da ne budemo kao Has, pomozite. Inače, znaš da u Moto2 šampionatu sveta imaš OnlyFans American Racing Team i oni imaju nalog na OnlyFans i onda, u to bi smo mogli da uvedemo OnlyFans, ali nema golotinje, nego nešto smislimo, neka akcija. Pa, znaš da onaj austrijski nacionalni da. Vizio, oni imaju OnlyFans. Imaju OnlyFans. OnlyFans, čestitamo, kažemo vam, gostujemo po svadbama, čestitamo rođendane, veselja i ostalo. Pevamo. Pevamo. Makar i promukli. Pijemo. A to je najmanji problem. Kamilicu. Kamilicu. Pa Kamilica, naravno. Nana i hibiskus i sve u redu. Da. KNH. Ne znam šta je, skratica ali Kamilica, Nana, hibiskus. KMH. Eto. Tim, ime za tim. Brale, no, brale, danas je dobro, skraćenici imamo Brale, to ćemo doći brale, dosta. Brale, to ti kažem, Benetton, Renault, Alpina, Lotus, Enston. Bravo, odlično, odlično, bravo. Elem, hvala Mateo Miholiću. Dakle, kaže Srki go kao Botas za OnlyFans. Zarada 0 dinara. Mora, ali na 89 kilo. Kada. A na 89 kilo. A da, to si rekao, ćeš brzo, tako? Ej, ljudi, čekaj, hoću, pa rekao brzo, sam. Pa, evo, stavili su me i na društvene mreže, ne znamo dakle ta ideja, ali ajde. Inače, Hasan Bratić se javlja, pošto si spomenuo, nije me Hasan fotografisao, pa zato nema tvog kalendara. I piše mi Hasan, kaže, kad je trebalo dođem da fotografišem? Ja sam profesionalac. Znaš kao, propustio sam negde da uradim neki posao, pa to neće moći. Ženo, rezerviši kartu za Beograd, idemo. Imam posao. A za kinesku novu godinu možda. Za kinesku to ti kažem, a mi kao zmajevi. Da, da. Ne, ali ozbiljno čovjek mi se javlja, kaže, Srki, šta priča, pa kad je trebalo dođi na fotografiju? Neko, Hasane, nisi ispratio naš loš humor. Only fans naš. Pod kapicom. Naš. A dobro, sedite za stol. A dobro, naš. Ja, dobro. Da, ne, ja sam tražio da se slikam za kalendar. To je hit, to je hit, to je bila moja ideja. To je hit kalendar. Ali, činjenica je da se vratimo na ove vlasnike. Vlasnik na kraju dana njegova je konačna. Pa, u krajnjem slučaju, on drži Gintera Štajnera, on ga otpušta. Što se tiče Gintera, pa pazi. 10 godina, čovjek. Ej, 10 godina. Je prošao kao tren, što bih rekao, Toni Montana. Ali kažem ti, mislim... Za Gintera jeste sigurno, vidi, Ginter se naradio 100%. Pa jeste. Znači, apsolutno nije, nije taj njegov stint bio naivan. Što kaže Slobodan Jovanović, svaka čast Ginteru što se uopšte upustio avanturu sa milijarderom američkim koji nije imao pojma u što ulazi. Što je sve otišlo na stranu puticu, to je problem. Uključujući njegov kredibilitet. I to je ono što za njega možda bude najveći problem.
Okay. Kako će sad neko te shvatiti ozbiljno, osim možda u tim nekim krugovima ljudi koje, ono, gde funkcionišu zajedno, ovaj, gde se druže, pa možda i shvataju koliko mu stvari bilo teško. Ali generalno, ovaj, otpušten si, loši su rezultati, da li je dobar tajming, apsolutno nije, da li on ima pravo kao Gazo to da uradi, da li je trebao, možda nije, ali... Znaš kako, možda Ginter ima tu umetničku crtu, znaš, on je to shvatio kao film, pa znaš, to je film, to je nešto što nije život, nego je film, pa je ovaj, što nekako ispade kao da brani Gintera Steinera, u stvari stvarno neće nikom nedostajati tim sportskim rezultatima, ali je stvarno, i ne želim da ga gledam kroz film, zaista. Znaš šta će sad tu da ti bude, ako Netflix nastavi neki serijal, ako apsolutno ne bude insistirao na Ginteru Steineru, znači da i njima verovatno nije bitan, nego da eto, prolazno su ga iskoristili da podignu neku gledanost, pa, natiče nekog drugog i to je to. Pa pazi, činjenica pazi da smo imali snimak Binota i Steinera zajedno u Fići, ti govori o tome koliko on u tom momentu bio važan u kontekstu promocije Formule 1 i na taj način šaljivi kako god, što negde ono što si rekao, pa i ti si rekao, smanjuje zapravo važnost njegove uloge, što je šteta velika i mislim da se nisu snašli konačno ko je mogo da očekava da će Netflix biti toliko, ne držimo opravdanja, ali ajmo da budemo ljudi da razumemo i okolnosti. Srki, dakle, da nije bilo Netflixa, ne bi ni mi toliko pažnje posvetili večeras Ginteru Steineru. Ovo absolutno ne bi bila priča. Ne bi bila i to je suština, zato i pričamo o toliko Ginteru Steineru, Netflix je za to kriv. Da, pogledajte ti dešto, koliko on prostora dobio. Dobio je prostora i ja... Dosta. I da, što se nas tiče dosta, ali veruj mi da za njega neće biti zime. Vidjet ćete. 100% sam siguran. Ma 100% sam siguran. Verujem da si upravo. Znači, to što mi propagiramo ovde, to je nešto što je ljudi manje postoji. Nije to crno i belo, to je... On je popularan čovjek. Makar on je popularan. I da li je to iz pogrešnog razloga? Jeste. Ali on će tu svoju popularnost da naplati. I vidjet ćete. Siguran sam u to. Navijem za njega. Isto, ja, to... znaš, nije... Nemam ništa protiv čoveka. Ali, nemam ništa protiv čoveka. Ja ću ga pamtim kroz te neke dobre stvari koje je uradio, a ovo... Samo me ne zanima, niti gledam serijel, iz mog gledišta taj film ne postoji. Ali on će taj film da naplaćuje dalje, vidjet ćete. U to sam siguran. Jer to je svet u kome živimo danas. Vidi, imaš i gore stvari nego što je njegova reakcija psovanja. Pa mi živimo ljudi u svetu realitija da ne širimo temu koji je ono, da. Pa ljudi od toga imaju benefit. A on će imati benefit na račun svoje popularnosti, on je šta vam podelio par psovki. Mislim da će zbog toga da bude njegova karijera, njegova reputacija bude uništena. Neće, vidjet ćete. On je stekao popularnost na kojoj će onda vozi i dalje. U pa to da, sam sigurno. Verujem, zato kažem, ne verujem da će da vozi na mestu šefa tima. Pa neće, naprimer, pa da, šefa tima neće sigurno. Da li misliš recimo eto, da Alfa Tauri nije već obezbedio šefa tima, da li bi uopšte razmišljali o Ginteru? Pa ne znam, ja stvarno ne znam, ali ne verujem, iskreno. Eto. Ne verujem, ali ne zbog čega ne verujem. Ne verujem zbog toga što njegovi rezultati u prethodne 4-5 godine nisu dobri. A ne zbog Netflixa. A on će da jaše nešto drugo na račun Netflixa. Znači on sposob, na račun Netflixa će jahati nešto drugo. Ljudi, sigurno. Ajmo par stvari, vidi, kada je reč o ozbiljnim momentima, oni nemaju šefa ekipe koji je iskusan. Komacu je bio uz Gintera Steinera, ali nikad se on nije pitao. Mnogo je lako kad si iznogud. Dakle, sediš na kalif na mesto kalifa, sediš sa strane i misliš, ja bi to drugačije. Onda sedneš u vozačko sedište i kažeš, aj sad vozi. Pa nemam koga da gledam da ti kažem šta bih uradio drugačije. Tako je, sad ti si taj koji vozi, a neko će da ti govori pa trebalo je drugačije. Elem, pojenta je da oni sad dobiju novog šefa ekipe, pri čemu vratit ću se na genezu cijele ekipe. Ekipe koja je nastala tako što je otkupila sedište ekipe u Bamburi, u Marusinu zapravo. Nije otkupila samu ekipu, Haas je inače rekao da to bila greška, da nije trebalo pravi od nule ceo tim. On je prvi novi tim ljudi koji se pojavio. Nije Haas kupio nečiju ulaznicu u svet Formula 1. On je napravio kompletan novi F1 tim. To niko ne radi, ni moćni Audi neće da uđe tako, nego će otići i kupiti nekoga. Sad su i vrata zatvorene, ali u tom momentu Formula 1, ljudi ne zaboravite, imala prazne tribine. Dakle, ovo danas što se dešava je svet koji i tamo je neki alternativni univerzum. Vratite fotografije i pogledajte snimke iz 2014. Pa jeste, ali ne možeš da kažeš da je Ginter Steiner doprineo tome. Ne, nisam rekao da doprineo, ne pričam to.
Ja ti govorim samo da je Günther Steiner u tom trenutku ušao u Formulu 1 i da ono što je Gene Haas uradio u tom trenutku jeste zapravo neko neka Formula 1 koja je trebalo drugačije da izgleda, gde su se mnogi pribojavali da će njihov model biti pobednički. Njihov model je nepobednički i pitanje je šta njihov sada model, za Haas. Njihov model nije Formula 1. Ali ljudi, šta to govori za ekipu, njihovu ekipu? Da li uopšte imaš budućnost? Ne govori ništa zašto Gene Haas vlasnik i ne zanima ga šta to govori. Ne, ali nešto drugo hoću da kažem. Pazi, deki, sa ovim modelom, kakva ti je budućnost? Ti si dalje oslanjaš na Dallaru u sve kompleksnijem svetu Formule 1. Imao si čak u jednom momentu dobre rješenja, nisi ih iskoristio. Imaš Ferrari koji nemaš pojma kakav će biti kao tvoj tehničko-tehnološki partner. I Gene Haas, što ti kažeš, pozivio, ono, ako hoće drži ekipu, nek drži ekipu, ali zaista ne vidim smisla. Pojente je da li će Formula 1 da mu dozvoli da drži takvu ekipu. To je veće pitanje za njih. Njima je Günther Steiner više dopreno Netflixom nego Haasom. Ali sada, ukoliko počne to da bude prosto tim koji više ne privlači pažnju ni na koji način, već je samo tu tek tako, da li ćemo doći do toga da će neko u Formula 1 reći, ljudi, nešto ovde mora da se menja. Pa ne, paradoks je da Andretti nema potporu za duđu Formulu 1, a ova priča živi već onako dugi niz godina. Izvini, dotiču se za onoga što si spomenuo, jer to sam malo pre htio da kažem, lažne vesti, fake news. Dakle, mi živimo u vremenu kada, evo, jedan od primjera je, između ostalog, za mene je, ok, slava je stvarna stvar. To nas je desilo Günteru Steineru, ali je zasnovano na nečemu što nije ceo Günther Steiner, nije to suština Günthera Steinera, svedanje na nekoga ko psuje. Slažem se, deki, prihvatio je, to su, poigrali su se u nastavku i to je to. Ajmo Yukija Tsunodu, da. Ono što a kada pričali. Mu plasiraju psovke. Evo i mi često kroz prenos znamo, znaš, zato što je to postalo vezivno tkivo za Yukija. Nažalost, tako su ga ofarbali. Znaš, to je najveće bizarije ovog nekog modrog vremena u kojem živimo, da su sportisti ozvučeni. Najveći bizar. Kad god sam igrao neki to, evo, sedimo... Pod stresom, pričamo često o tom. Uvek psujem. Uvek. Ali pazi, to... I sad treba neko da me pa evo, za malo, ili sam otišao etar za malo, sam mogao sam kažem svašta, ono. Pa, ali, da. Zato što sam zaborio da isključim regler. Znamoš? I sad šta to treba da bude moje ogledalo, što sam otišao etar. Šta da radim? Ništa. Izletalo iz mene emocija neka, znaš, izletalo iz mene, tako i sad. Šta je Yuki Tsunoda? Ko psovke ćemo gledati Yuki Tsunodu. Pa neću gledati ko psovke. Neće da mi, ono, da mi nameći neku društvenu kao svest, mi nameće neki film. Ili nešto što priča kao, znaš, ali nije film sam većinski. Po sebi problem, pa nije način problem. Na koji se plasira informacija. Sve okej, ja to nisam ni video, ali ti kažem, nije mi Günther Steiner vezivno tkivo za taj film. On je čovjek nešto radio za svog života, znaš. Nije to samo film gde on psovao u filmu, ali, pa sad kao to je Günther Steiner. Pazi, ono što ja hoću da istaknem jeste upravo ta opasnost koju si ti spomenuo malo pre. Kad ti se tako plasira informacija, jedan veliki Netflix ti plasira određenu informaciju, kako to postane istina zapravo. Je. I sad imaš situaciju, inače na Twitteru, lažni nalog Günthera Steinera je tweetovao, a mene niko nije obavestio da sam otpušten. Ljudi, to je odjednom dobilo priču, mnogi su poverovali da je to zaista Steinerov nalog, to je lažni nalog na Twitteru koji ljudi počinju da komentarišu i počinju da se bave time i to postaje istina. Jer mnogo ljudi sada reaguje na informaciju koju neko plasirao sa naloga koji je zapravo čista parodija Günthera Steinera. Nema veze nikakve sa njime i ti dolaziš u situaciju da kako protumačiš šta je istina, šta nije. Imaš još veći problem što mi smo u medijima. Tako je. Što mediji znaju da prenesu informaciju sa lažnog naloga. A da nisu ni proverili. Da. Kao dva izvora. A ne, znaš, zato što im je to zanimljivo. Znaš, zato što će to da im proda, bit će par klikova. Znaš. I zato je Günther Steiner zanimljiv. Znaš, Günther Steiner je psovao u Netflixu. Ali on pa to ćemo da pustimo sve. On je svesno pristao da to radi. Pa, u drugoj sezoni, u drugoj sezoni da. Sve u drugoj sezoni da. U prvoj ne. Pristao, znaš. U prvoj niko nije znao šta će Yuki se desiti. Yuki ne može da isključi svoj mikro. Ne može, pa naravno. Steiner pa znam, ali... Da mogu da izabere to. Kao što mogu da izabere da u petoj sezoni kaže ja neću više da radim. Ali nevezano što Yuki ne može, Yuki se stavlja u isti kontekst, razumeš? Mislim, znaš, a on je to rekao u sred trke. Ti sad razmišljaš o mikrofonu u sred trke, pa to imam, to je nemoguća misija. Naš, voziš 300 na sat i razmišljaš da će neko te čuje, pa ne, ti imaš emociju neku, znaš, ne treba ti mikrofon uopšte u kokpitu, šta će ti mikrofon? Znaš, to je glupost. I onda Yukiju pričamo kroz... Moraš da imaš vezu sa ekipom. Da, moraš, da, okej, okay, moraš da imaš vezu, ali ne da ide u etar. Okej, okay, da ide u etar nešto što je rekao, to ne, je ti, opet za ti moraš onoga da, moraš da kontrolišeš to, znaš, da ne puštaš u etar neku psovku, znaš. Da, inače, peta sezona Drive to Survive će biti dostupna 24. februara.
Super. Tako? Ne, to je šesta, ne, to je prošle godine bilo. Ne, ko, ove godine koja će biti? Čekaj, pogrešno sam zapisao, moram da, da googlamo. Ne, ovo je šesta Piti sezona. Pitiči ka Google. Ne, moram da vidim. Ne, 23. februar, znam da je tako nešto. Šesta sezona, izvinjam se. 23. februar, Katarina me značajno pogledala. Mm. Inače, to je petak, je li tako? Da, 29. Ja ću biti u Pragu. Kad? Bićeš u Pragu? Da, 23. februara. Da, 23. februara? U svetskom prvenstvu u rowingu. Indoor rowing. Aaaa, gde, ali, ali ćeš da podeliš priču? Pa rekao sam već, da, već se zna. A ti ne znaš? Ne znam, ja ne znam. Šta, pa, znaš ko je, znaš ko je učesnik, ja ne da ne kažem učesnica, svetskog prvenstva u dvoranskom, dvoranskom veslanju. O dvoranskom veslanju, a? Na, na mašini. Na mašini, pa dobro, da. To je... Znaš ko? Gospodja. Stvarno? Da. Ne znaš se. Da, slušaj ovu priču. Stvarno. To otvore šaša. Da, svetsko prvenstvo je. To ne kao zove onaj, ta, ono je, nije... Kao zove ta sprava, veš? Ergometar. E, tako, ergometar, bravo. Ergometar, da. Da, ovaj, to je zvanično svetsko prvenstvo, aktivni sportisti učestvuju, ali ima i kategorije za amatere i veterane. Aha. Bi ja to tako, nekako. Bravo, ispod, bravo. Da. O, to je, ali to je mnogo dobra sprava. Jeste. Mnogo jest, dobra jest. Sprava. Znam, jedan period sam ovo, išao da, ajde sad nije ni bitno gde. Kazat ću stvari, vezi klub Partizan, tamo je bilo neki... A gde da, bi te pa da, odakle to je krenulo. Ne, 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 gde mogu da se, de, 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 mogu da se da. Rekreira. Bio jedan odeljak za, za ove rekreativice. Počelo kao sprava za zimski išao, trening veslača. Tako, pa, da. I tamo sam prvi put, iskreno ti kažeš, tamo sam prvi put i probao spravu. A ovo, ono je fenomenalno. Elem, imat ćete... Fenomenalno, najbolja dakle, sprava, ljudi. Čekaj, deki, daj, raspitaj se da li možemo da prenosimo na YouTube kanal, da komentarišemo, razumeš? I da navijamo za Draganu Potkonjak, razumeš? I da, da, i da budemo, idemo, gaga, for the win, razumeš? Znači, cela podrška da napravimo, celo... De, sve... To će biti prva zvanična novinarska akreditacija za Infinity Lighthouse. To ti ga, ja, idemo! Svetsko prvenstvo. Pre, iz, izveštaj Dekija Potkonjaka sa... Strava, znači, Dragana Potkonjak. Znači, kada si rekao, od 23. Pa, 24. je takmičenje, takmič. Subotu je, ceo danas je takmičenje, ali 23. E, to su ti pripreme za Formula 1. U Pragu, lepo, super, da, da, da. Prag, lepo. Lepo, lepo, lepo. Znaš da, da si da. Na, u podcastu u ponedeljak. Znam. O veslanju. Pusti čoveka. Ne, ne puštam. Šali se, šali se. Jel hoćete da tako budete... Tako je pa i rekao, znaš, kao, šta radim, pa prenosim vaterpolom. Znaš da si u podcastu uponeti. Da. Čekaj. Pomerit ćemo u 10, nije problem. To, to, to. Hoćete šalimo se. Hoćete šalimo. Has ili Red Bull. Danas, znaš, veze, pomerit ćemo. Šalimo, šalimo. Has ili Red Bull. A kaži mi ti, ili ti ideš negdje, ili odmaraš nešto ili šta si rešio? Pa, tu nemam pojma, nemaš pa još toliko toga se izdešavalo. Uli nam nadu neku. Uli nam nadu. Idi malo odmori, idi malo odmori. Idi malo odmori, prijeći. Što bi rekao jedan moj prijatelj, znam prijeći. I vidiš, Katarina, katastrofa. A to su mi prijatelji. Da. I kolegi. I kolegi, i saradnici. Najbolje, najbolje ti kažemo sve otvoreno. Najbolje ti kažemo iskreno, nema uvijenja. Znam prijećeti. Za like. Dobro, ajde, vidjet ćemo, nedostajaću ja vama. Ajde. U svakom slučaju, da, Deki je na putu, tako da ćemo imati za koga da najmo. Nema veze, mogu ja i tamo da pogledam prvu epizodu pa da zaspem, kao u prvoj sezoni. E, vidi, da. To ne se pinđuje. Ne znam da sam zaspao se... prvi put u životu. Prva sezona, prva epizoda. Sedmi minut, ne mogu držati moći otvore. Deki spava. Kao Formula 1. Oni nešto dolaze, neki autogremi, nešto se ljube, neke, neke izjavite to, ništa ne čuješ da pričuje, ja klec, klec, gotovo. I to, je to, to je to bilo od, od ti si makar dao šansu, ja nisam dao ni šansu. A nisi pustio 3 ujutru možda ili... Ne, sred bela dana bilo. I ne vredi, nisam uspeo. Ali sam zato Bron GP u cugu. Vraćam se opet na to. Jeste, baš je, baš je poseban. Mnogo su lepo to radili. Ima i Hollywooda, ima svega, dokumentarci su ozbiljni. Ne, ne, dokumentarac mislim baš da će kako treba. U godinama kasnim da, da bude baš onako vrednost za tu sezonu. Da, ne znam, nisam gledao još, ne, ne stižem, ali pogledat ću svakako. Super, da, super je urađeno, kao, kao onako, da kažemo, dramaturški deo, ali onda neki, neki onako dokumentarni snimci, baš onako, baš znaš, dozirano kako treba. Znaš šta je super. Meni prosto fenomenalno i mnogo fascinantno i pogotovo iz ove perspektive, kada gledaš ljude koji su bili Brown Grand Prix, gledaš Mercedes AMG F1 team, da. Ali gledaš... Jeste.
I ne samo to, James Wowles u svoju uzdiju. Nemoj sad otkrivaš. Da, neću. Ali baš je bilo dobro. Super je, super. Baš je bilo i odlična je stvar, to sam primetio kroz neke ranije ta filmska ostvarenja ili neke dokumentarne serijale. Tu u stvari tek saznaješ neke prave stvari zato što ljudi kad im prođe karijera... Tako je, više pričaju, slobodni su. Onda krenu da pričaju, oslobađaju se i stvarno čuješ fenomenalne stvari, zaista. O kojima možeš samo da nagađaš dok karijera traje zato što su usta zapečaćene. Da, fenomenalno. Mislim, je realno i tako i treba da bude, da budu zapečećene. Da, ali dobro, pričat ćemo još o tome. Moramo da napravimo jedan zaista specijal o tome, pogotovo što zaista... Ali se slažeš znači, s Dekijem. Sad slažeš to, izvini, sam to sam sjetio, to je ta sad paralela. Ross Brawn, kao šef tima, na primjer, i Günther Steiner. Ma koja paralela, Deki, tu nema pričam, problem. Ne pričam uopšte rezultatski, nego pričam o načinu kako su neke stvari predstavljene, njegov stav u tom čitavom serijalu. Znači, apsolutno je Ross Brawn ostao Ross Brawn. Znam da je ništa se nije pričamo promenilo. Pričamo jednom od najvećih... Sve je okej, okay, ali hoću ti kažem, mogo i onda prihvati da nešto uradi drugačije. Apsolutno je, naravno. Ne. Apsolutno ne. Naravno. Ali, ko nam garantuje da to nije uradio u saradnji sa Gino Hasom? Treba nam, da, treba nam popularnost, treba nam nešto... Meni, znaš, to ti je... Kultura jedne firme, jednog tima, to ti je ogledalo, to ti je skup svih tih ljudi koji se tu negde nalaze. Znaš, tebi ako to sistemski ne odgovara, ako ti nisi taj koji to može, ti ideš, tražiš dalje nešto. Znaš, ali kažem ti opet, i pored svega, taj spoj, Haas ne bi mogao da se približi Formu 1 da nije bilo tako neke spone kao što je Günther Steiner. Očigledno ima dobre konekcije. Znaš kako, mislim da ima dobre konekcije da to brzo profunkcioniš. Ne verujem da njegova uloga značajnija u nekom drugom smeru, da je on lobirao da Haas uđe to. Pa ja mislim da je on je samo organizacionu radio da to brzo profunkcioniš. Pa naravno, on je bio spojnica Džinu Haasu sa Dallarom, sa Ferrarijem, on je taj koji je počeo da radi taj posao usmeravanja Haasa na nešto što je njemu, pa ja sećam da izjave Džina Haasa da je rekao da nije bio svestan uopšte koliko je Formula 1 kompleksna. Da njemu na pamet nije palo da je to toliko kompleksno. Pa eto, samim tim što tim postavio kao tim Indikara, sve ti je jasno. Da, ali u prvoj godini, ono što opet ne možemo negdje i da zaboravimo što ti kažeš i da izbrišemo je, ta njihova klimatizacija je bila stvarno brza i efikasna. To što su oni na brzinu, da kažem, sklepali, kako to zvučalo, možda i pogrešno, oni su to uradili na dobar način. A tu je uloga Günthera Steinera iz mog ugla bila ključna, bila važnija od uloge Gina Haasa. I ja vidim, mislim, Srđan, ja smo ono često i ti si gledao koliko puta smo pričali, moment u kome nestaje Gene Haas generalno je bio kritičan. Gene Haas je u prvo vreme bio konstantno u stazu. On je bio posvećen tom projektu. On je jednom momentu potpuno nestao. Pa, evo ti pogledaj Zeka Brauna. To je to. Dobro, pogledaj i Toto Wolff u krajnjem slučaju. I on je čovjek koji, koliko god se smejali ili šali na to način, na kaj je produžen ugovor, ali on čovjek je tu i ne mrda. I činjenica, postoji ta razlika u mišljenju između njega i Christiana Horner o tome da li treba biti više, da li moraš da budiš na svakoj trci na stazi ili ne, ali on je dalje tu. Toto Wolff i dalje daje izjave, kreće se. Ono što je sad pitanje za Wolffa, kada već pričamo o Brawn Grand Prix-u, neću da ulazim u dokumentarac, ali kao što si ti više puta rekao, Brawn Grand Prix je postao Mercedes AMG F1 ekipa, Ross Brawn i dalje vodio taj tim sa strukturom koja je nastala još u vremenu Honda, sad, ali... Sad, moment, naravno, mislim, mora da bude spoil zbog ove priče o Haasu. Sredinom sezone, kad je Ross Brawn shvatio da ne ide tako, da neće moći da izguraju sledeću sezonu kao Brawn Grand Prix. Da. On je već počeo da traži ko će da kupi ekipu. Da, odmah. Čim je shvatio? Sredinom sezone gde su bili prvi i drugi u generalnom plasmanu. Ja, on je shvatio da sledeća sezona ali ne postoje. To je Ross Brawn. Jedan od najvećih šefova u svih vremena u Formuli 1. A jo, sve je okej, okay, ali svi moraju tako da funkcionišu u Formuli 1. Jer na početku smo rekli, koliko ih ima? Desetorica samo. Znači, na pola ove sezone, ne na ove, prethodnih osam
Ginter Steiner treba kaže, čoče, mi sledeću sezonu nemamo, ja neću ovo da radim ako ne dobijemo to, to i to. Nema smisla raditi to. Nema smisla. Ali drugi su ambicije bile. Ali, su pa do, ali vidi, iz nekog razloga i on ostao 10 godina. Tako je, pa zato što su bili okupljeni oko istog interesa. Međutim, to je nešto je puklo. Ja, vidi. Ja tako, nešto je puklo među vidi. Njima i zato se to i desilo. Loše tajmingu koji si naveo i desilo se tako neočekivano i u krajnjem slučaju njemu ugovor istekao početka ove godine. Pitanje je i ambicije. Ko je koliko ambicije? Ross Brown je uvijek bio ambiciozan da stigne do samog vrha. Ross Brown je i kraj. I to je uradio. I ono što si je lepo rekao, kada nije mogao da preživi Brown Grand Prix, koliko god je bio ponosan što piše Brown Grand Prix na pobjedničkom šampionskom bolidu, rekao je prodat ćemo ekipi. Pri čemu Mercedes nije htio da kupi bez postignutog rezultata. I Mercedes je to rekao. Da bismo mi kupili tvoj tim, dobit ćeš ciljeve. I dobio ciljeve. I ostvario ciljeve. Ali, ja kad mi ste pitali, neko je pitan ulici, asocijacija prva na čovjek, na uspešnog vođu ekipi, ja bih prvo rekao Ross Brown. Ne znam. Ja bih prvo rekao Ross Brown. Ali vidi, ono što je stoji onda bi cvini. Razmišljao. Rekao bih Ross Brown, pa bih razmišljao za dalje. Pa dobro, Ross Brown, Jean Todt, Ron Dennis, Frank Williams, to su ozbiljni ljudi. Pa dobro, mislim, ali eto, znaš, kažem ali ti, vidi, ja bih prvo Ross Brown rekao. Ali vidi, Ross Brown ima, kada je reč o tome, baš ogroman uticaj. I kroz Benetton, i kroz Ferrari, i kroz Brown Grand Prix, i kroz Mercedes. Jer ono što je Ross Brown postigao, što ostali koje sam naveo nisu promenili ekipe. On je od ekipe do ekipe, kao Adrian Newey, donosio rezultate. Gde god I, se pojavio. I ono što je uradio, rezultat. A Newey nije uradio, postizao je to na različitim pozicijama u okviru tima. Jer on iz Ferrarija kada je otišao, nije se vratio u Hondu na istoj poziciji na kojoj je bio, već je htio da bude menadžer tima, a onda je postao vlasnik tima. A onda je prodao taj tim i nastavio. To su stvar ambicije. Da, da, ali kažem ambicija i ono što Adrian Newey i meni... Da, da, okej, okay, njega. Jedan cilj. Drugu život. Ambiciju ima, naravno. Da pobedi na 24 časa Le Mans. Tako je. To je jedini cilj. I ostvarit će ga. Pazi, samo me zanima sa kim će da ga ostvari. Na kraju, pazi, kada budu Alonso i Verstappen zaista deo ekipe u nekom bolidu koji on izmislio, automobilu, vozilu, šta god to bude. Ali bih se nadovezao samo na jednu stvar. A to ima direktne veze sa Mercedesom u ovom trenutku. Jer Mercedes je doživio brojne promene. Toto Wolff sada ima najveći zadatak u svojoj karijeri. Dobio si produženje ugovora, ok, još 3 godine. Da li ti zaista možeš da Mercedes vratiš tamo gde je mislim bio? Da je njemu to ambicija da to ovo javno saopštavanje, potpisivanje ugovora, to je govori zato što je na ovaj način donao mirnoću ekipu. Ja mislim da ni oni zbog svih glasina nisu bili sigurni šta će biti s timom i da ovo saopštenje njima apsolutno nije potrebno. Da. Iz perspektive kao da javno sazna da je to zaista tako. Ne, mislim da je ovo baš upućeno ekipi da budu mirni da kažu da sledeće 3 godine to je tu. Tu je i Mercedes. Tu je i Mercedes. Tako je. Da, to je i Mercedes. Ali mi je fascinantno sada da vidimo njega. Ok, Toto, hajde ja, sada vrati dve vesti Mercedes su pozitivne. Toto Wolff ostaje i bolidi u simulaciji bolje nego prethodne dva. Da. To su dve poslednje pozitivne vesti iz Mercedes. Da, Anthony Davis, a saopštio je tu vest o simulatoru Toto Wolff. Dakle, Toto Wolff je rekao da Anthony Davidson, koji je probni vozač, u simulatoru WA15 vozio Melbourne, dakle vozio Albert Park, i rekao da je prvi put ovo bolid u ovoj eri posle 2 godine koji liči na trkački bolid. Tako da, ko navija za Mercedes, možda, samo možda, vidjet ćemo, ali njih čeka ozbiljno. 15. januara 2024. su stigle lepe vesti. Su stigle lepe vesti, da, da, posle 2 godine agonije. E sad, da li će, ćemo, šta rade oni drugi, sad vidjet ćemo i ovi treći. Ovi Katarini su spremni. Katarini, već. Oni su spremni. Oni su već spremni. Oni su rođeni spremni. Da, da, definitivno. Pa dobro, pazi, ta napredovanje i Red Bulla i Mercedes i sve to je uticalo. Neće više da se vraćamo na Haas, ali čisto i na Ferrari. Što ne molim te. Ja sam mislio da ćemo i dojutro o Haasu. Ne, zaista nema potrebe. Trku po trku. Trku po trku, ti si bio svedok svih. Roman... Tako i jesam. Vidi, pa joj. Da, 166 trka. Tako je. Ni s tobom se nisu pozdravili. Nisu. Gitar me nije zvao. A Gin? Nije mi čak ni poruku posle. Sa Ginu nisam da... Nekim... A Joe Caster? Joe nema moj broj. Joe nema broj. Ali činjenica je da sve ove napreci su doveli do toga da se zaista Formula 1 promenila. I sad mene zaista zanima ovo sa Totom. Šta će biti s Mercedesom? Šta će biti s kućom? Tako je. E, inače, kada spominjemo već i Mercedes i kada spominjemo šta se sve dešava, samo da napomenemo i koji su datumi za...
za predstavljanje bolida. Da, tako i Red Bull je prijavio također. Ne znam sa koji datum. Pa tri samo nisu. Da. Haas. A ne, Haas nema boli za sledeću. Pa, ne, nema šta, Barcelona, prvi dan testiranja, to je to. Bahrein. Bahrein. Poslu si me, nešto koji si me sad lansirao. Sada bi bilo, molim. Sto stvari u glavi. Da, da, ali Red Bull je potvrdio da će 15. februara zapravo predstaviti, nadam se, jer prošle godine su rekli predstavljamo bolid u New Yorku i onda su pokazali stari bolid. Zapitaj Max, kako ti se dopada novi bolid? Sjajan je, ono stari prošlogodišnji bolid. Ona je bila Fordova promocija. Ona je bila bukvalno Fordova promocija. Elem, 5. februara Zauber, 5. februara Williams, 7. februara Alpina, 12. februara Aston Martin, 13. februara Ferrari, 14. februara Mercedes, 15. februara Red Bull, još se ne zna za Haas, Alfa Tauri, ne znam ni kako će se zvati Alfa Tauri, i McLaren koji će biti datum i to je makar poslednja veste sad, možda je, možda se nešto desilo u međuvremenu. McLaren je obrisao sve sa Instagrama. Gasi, Srki, to je kraj. Kraj Formule 1. Ako nema McLarena više na Instagramu... Čeka velikog sponzora samo pa da... Da sve rebrandira retroaktivno. Da, da vidimo. McLaren obrisao sve. McLaren. Kako, prazan je? Ne, ima samo nova 2 posta. Da bismo se svi pitali šta se zbiva. Marketinška igra. Marketinška igra, da. Whatever it takes. Whatever it takes. Power, glory. Zak Brown je shvatio kako funkcioniše Formula 1. Da, jel mislim da je shvatio? Uf, pa ne. Čim neko ima takvu kolekciju automobila, jasno. Da dobro, pošteno. Gde dolazi i zašto je došao. I šta planira da uredi. Pa, dobro, deluju mnogo ozbiljnije nego što su izgledali, odmah da se razumemo. Ko, Haas? Ne, McLaren. Okej, okay, lepo si me. Evo, Deki nas pozdravlja, Andrić kaže, lepo. Nemojte zaboraviti, Haas ima najviše sati u tunelu, možda nešto i pronaći. U kom tunelu? U tunelu ovom ovde. I na kanalu. U terazijskom. Terazijskom tunelu. Da, dobro, ajde, vidjet ćemo da li će se nešto zaista promeniti ili ne. Ali ti kažem, na kraju će da bude da je Ferrari ima tu meša prste. Pa, okej. Pa vidi, meni se, ja mislim da si, da ti nisi daleko od istine. Takođe, Deki, mislim da ni ti nisi daleko od istine, da oni kasne sa samo svime. Samo si fin. I da ćemo doći u situaciju da je Ferrari to negde zamislio i želi, ali neće baš ostvariti to kako je isplanirao. I to je to. Ne mogu ni da razmišljaju toliko stvari, to je poruka Katarine koja navija. 95% novih delova. 95% novih delova. Treba to sastaviti. Treba sastaviti. Ja ovde kad istresem ovaj cvetić. Lego je. Ovaj cvetić Lego, pa ne mogu sastaviti. Zamisli Ferrari sad. Si sastavlja? Ja sam i završio. I? Završio? Završio. Bravo. Da, eno kad, gde je cveće? Počeo 23. završio 24. Bilo je iz tebe. Već je u Venulu, u Venulu je već. U Venulu. Tamo da, je na zvaničnosti, zvaničnosti tokom novega. Aha, na polici. Da. U sobici na polici. U policiji? Ti ove mangupe preko puta što sve uzimaju. O, morat ćemo porazgovaramo. Morat će se naplatiti to dodatno. Da, da. Srki otišao pod cveće. Plastično. Srki voli sve. Idi da zaliješ pod sve. Ali kiselo vodo mora, znaš. E, ljudi, tada bolje na buji. Da se dotaknemo... Zbog mekurića. Da se ne vredi. Da se dotaknemo još jedne stvari koje smo samo ovlaš onako potkačili, a to jeste Strelja Galicija. Da li, pošto ovde neko napisao, ne zaboravim se sad ko je, da li ćemo dovideti Rokadu, Lando Norris i Carlos Sainz, Lando u Ferrari i Carlos u McLaren? Da li biste volili Lando u Ferrariju? Ovde se odmahuje glavom vrlo ozbiljno. To je samo, eto, ljudi. Pitanje za Rosa, o... Za Rosa? Zeka Brauna, da li želi Lando Norris u Ferrari? Zeka Brauna? Mislim Brown? Da ne, da. Bo, verovatno ne. Tako da, mislim da se on prvo pita. Dobro, ajde da vidimo. Ajde, ajde. Meni je to zanimljivo. Ne, sam, ne. To što Strelja Galicija zaista pratila. Ja vidit ćemo da li su rešili da budu međunarodni i da kažu nema više veze sa Španijom, ovo sad ima veze sa popularnošću. Pa dobro, to što nisu sponzori Ferrari, ne znači da ne ostaju kod Sainca. Nekoliko sam shvatio, neće ih biti na rukavima. A neće njega. Na rukavima biti. Da. Ali ajde dobro, vidit ćemo. Ne mogu da ostanu skriveni sponzor, ne moraju oni da se pojavljaju.
Kao što je Red Bull godinama bio Kimijev sponzora, nigde se nisu pojavljivali, tako da nema to, ne mora to ništa znači. Samo ih nema na Ferrari. Nema, stvarno nema neki... No ovaj... comments! Stvarno to ne mora ništa znači. Može da ima neke veze, ali stvarno ne mora ništa znači. Dobro, u svakom slučaju... Hteli smo ove nedelje da planiramo timove, ali očigledno ne možemo da budemo menadžeri, smenjuju ove prave menadžere. A taman smo hteli da to da sigurno, sledeće nedelje, da popravimo. A zato Deki zna da Ferrari nije spreman, jer se već pripremao za to kako spasiti Ferrari. Ja nemam ja šta da znam. Ja mislim da bi svi trebali da budemo, sva trojica da budemo šta? Ferrari. Sva trojica da budemo Ferrari. Da. Čisto da vidimo... Biće interesantnije. Ja ne moram dolazim sledeći ponekog. Pa, ako ćeš da pričaš o Red Bullu. Ako će budem Horder, sad kao izmišljam toplu vodu, kao da ja bih uradio ovo i ono, oni ljudi... Great job, dominiraju. Max. Dominiraju. Da. Kao šta bi ti uradio? Ja bih dovolio Hamilton ovo, da se oni pobiju na stazi. Dobro. Da, ti nećeš imati mnogo poslova. Stvarno nemam, šta pričam čovjek. Mislim, imamo mi poveznicu, da, to je ta poveznica. Tu smo prisutni. Samo sam na to i mislim. Sve prisutni, da, samo to. Da, inače da vidimo da li ima pitanja. Da li neko od vas, naše draga publiko? Ima Deki Andrić, Deki, ima pitanja. Ima Deki za Dekija. Samo da pogledam, zaboravio sam, moram počitam. Deki za Dekija kaže... Živo mi interesuje Dekijeva reakcije. Pitaj Dekije kako bi izgledao VRC kad bi Netflix radio. Kako bi izgledao VRC kad bi Netflix radio, da. Pa ne, možda bi bio interesantan, znaš. Zato što je... Znaju oni ljudi je sam po sebi, da. Znaju oni produkciju da radi. Ali... Formula 1 je malo specifična. Imate neke sintetičke stvari koje jednostavno ne možeš na silu da menjaš. A rally bi možda bio interesantan čak. Mada sa ovako smanjivanjem broja automobila, ne znam ko bi učestvovao u serijalu. Ko bi htio da psuje, imaš ideju? Sljedeće godine će imati, baš smo se danas dopisivali, 8 do 10 automobila u najjačoj kategoriji. 8 do 10? 8 do 10. Samo 8 stalnih vozača ima, ostali su povremeni. Tako da 10 ako bude puna kapa. Ne znam zašto se to desilo s VRC-om, ali nije dobar put. Pa dobro, i sa Kalenom Vamperom cela priča generalno ne pomaže. I Kale još je, i znači ti imaš superstarove koji ne voze celu sezonu. Kako da privučeš publiku ako najvažniji vozači nisu? A pričamo malo pre o tome da umjesto šefa ekipe vozač treba da bude zapravo prozvezda. E, ali kad pričamo o tome, Katarina je pitala, nismo joj odgovorili, a sprema se polako li sigurno da ide. Zato ide, a to je Albon u Ferrariju. Ljudi, ajde, malo se igramo, pošto je bilo pitanje, priča se o tome dosta, da će navodno Alex Albon da dođe u Ferrari uz Charles Leclerc da bude, ali ja ne vidim nikakvu suštinsku promenu onda u načinu na koji taj tim funkcioniše. I dalje imamo Poenta dva... Poenta je što razmišljamo o trenutnoj situaciji. A ja mislim da sve velike i ozbiljne ekipe moraju da razmišljaju, da gledaju napred i da razmišljaju o angažovanjima nekih mladih, talentovih vozača koji dolaze, zato što se na taj način to takve stvari formiraju. Jel ti kad pogledaš... Ćao! Jel ti kad pogledaš, na primjer, eto konkretan primjer Red Bulla i Maxa Verstappen, znači oni su se bukvalno odrekli jedne cele generacije vozača da bi Max Verstappen ušao pre vremena u tim. Bukvalno, zato što su ga videli kao projekat? Upravo to, znači... Pitanje je šta ovi vide? Pa, pitanje je, zato je... Sad, znaš, mi možemo da razmišljamo samo o vozačima koji su nam trenutno dostupni i koje pratimo. A to... Posebno što svi gledaju 26. pa nadalje, u stvari već 27. godinu, to su 3-4 sezone, već imaju neki mladi vozači koji stasavaju, tako da i njih treba uzeti u obzir. E sad, nažalost, prethodnih par sezona mi pokazalo da iz te nove generacije baš se nisu neki pretarano izdvojili, ali eto, nadam se da će se ta situacija promeniti, da će neko iskočiti, pa da će neko novo ime u stvari da uđu u tu priču gde će svi da se bore za njega i njegovu poziciju ekipom. Ja se slažem s tobom. Bitanje je samo i koncepta Ferrari. Ako već pričamo o Ferrari. I slažem se opet, ukoliko ovde je Sainz, šta radiš s Albonom? Da li ga dovodiš da ima isti status kao i Leclerc? Puštaš ga da se trka ili tražiš vozača broj 2?
koji možda Sainz nije hteo da prihvati, pa ti sad tražiš neko ko to hoće da. Mislim, ne vidim ni Albona kao neko bi rekao, ok, ja ću sad dođem i bit ću vozač broj 2. Tako da ne znam, a opet Ferarijeve tačke, može Berman i bude, mislim da je on najinteresantniji iz te akademije, Britanac, talentovan, dobar, prva godina u dvojci, 4 pobjede, nema konstantnost, činjenica, ali isto tako ima 18 godina. Pa ćemo da vidimo šta će biti ovaj. Ova godina je, ono što je interesantno iz Ferrari, mi stalno pričamo o tom višegodišnjem ugovoru za Charlesa Leclerca, nema zvanič objave i dalje. Nemaš objavu ni za Sainca da je produžio, to je ono što je Elkan pričao, da želi da se pre početka sezone reši pitanje na neki duži vremenski tirov. Duži za Leclerca, kraći za Sainca, ali mi dalje nemamo ugovor. I opet Ferrari upada u tu vrstu zamke da mjesec dana pred praktično ta testiranja ti nemaš ovaj jasnu smernicu kako će oni da se ponašaju u tom nekom taktičkom smislu. Jer ukoliko Leclerc dobije zaista višegodišnji ugovor, Sainz kraći, onda je logično vozača koji ima, na koga računaš na duže staze, da njega i forsiraš u nekoj dinamici sezonskoj i ovaj, onome što očekuješ ovaj, iz te percepcije. Tako da, Ferrari iz mog ugla malo kasnije u tom pogledu i vidjet ćemo kako će izgledati, pre svega na koliko će ugovor potpisati Carlos Sainz. To je ono što me prevashodno zanima. Jer ako on ostaje tu u periodu od 2 godine, onda mislim da nema potrebe da razmišljamo o nekim drugim vozačima, znamo postavu i... Da, onda će u stvari, ako se to desi sa Saincom, zanimljivije biti koga će Audi da angažuje. Bravo. Da li onda Albon taj? Da li on za Audi? To je... Mislim da se tu, deki, upravo si bio, da. Mislim da se tu i vodi ovaj neka zašto, priča je, za Sainca vidi, takođe Audi. To je sad isto stvar, Srki spominja Jamesa Vausa, znači sad je veliko pitanje u kom smeru će Williams da se razvija, da li je Williams... ovaj raspoložen, zainteresovan i ambiciozan da Albon ostane u ekipi koja će možda u sledećih par sezona da se vrati donekle na neke ovaj staze stare slave. I da li Albon želi toliko da čeka i da ovaj teži ka svom razvoju na taj način, kao što je pitanje da li će ovaj Lando Norris da proceni da je sad možda prava prilika da ostane u McLarenu, ako već sve ove sezone izdržao, da sad kad McLaren očigledno pokazuje da može mnogo ozbiljnije da uđe u igru, da li treba da ostane tu. Tako da to su sad te neke igre koje u stvari prave taj lavirint i tu mrežu oko Ferrarija, koji generalno ovaj može da se desi da će imati poziciju gde mora da dovede nekog. Ima još jedna tu stvar, ljudi. Polako dolazi nova generacija vozača. Mi pričamo o Albonu, ali ono što smo pričali prošlog puta o tome ko su stari vozači, ko su mladi vozači, ti polako dobijaš generaciju koja ima veliku podršku od akademija, koja... A ja pre svega pričam, sad smo 24. ja pričam o 26. godini. Jasno. Svi ovi vozači kojima pričamo treba dodati 2 godine. I ono što si rekao, dostupni sada. Tako je. Dostupni tako sada i ono o čemu mi pričamo je ono što je trenutna situacija, ali kada pogledaš, ti imaš veliki broj mladih perspektivnih vozača koji imaju ozbiljnu podršku i sponzora i akademija. I pitanje je koji će te skinuti i skloniti, jer vidi... Pa zašto njih uložiš ga... ako nećeš da ih koristiš uopšte? Pa, čemu akademija ako ne želiš da ih koristiš? Evo ti ga Daniel Ricciardo priča na zvaničnom sajtu Formula 1, je 10 godina od kada je prvi put vozio za Red Bull. 10 godina ljudi je prošlo kada je vozio za Red Bull, ne od kada je debitovao u Formula 1, nego kada je stigao u veliku ekipu i tada zabeležio 3 pobjede, Sebastian Vettel nije zabeležio ni jednu pobjedu te sezone 2014. To je 10 godina od kada smo mi gledali Daniel Ricciarda kako postaje superzvezda. Do tada je bio perspektivni vozač Tora Rosa i neko od koga očekujemo možda dobre rezultate. Ne očekujemo, nego gledamo da li će se zaista desiti dobri rezultati. I sada gledaš Daniel Ricciardo i dalje jedan glavni prezident. Ali eto vidiš, to je upravo ono što sam malo prepričao. Red Bull su u jednom trenutku odrekao Daniela Ricciarda, Alexa Albona, Daniela Kvyata, Pierre Gaslija. I celu tu generaciju preskočio da bi doveo Max Verstappen. Pa dobro, znači, vidjeli su nešto u čoveku. Ako se ozbiljno razmišlja, mora na taj način da se razmišlja. S tim što tu odluku treba Ferrari da donese, McLaren ima Landa Norrisa, Williams u ovom trenutku ima tog Alex Albona. Znači, Ferrari u ovom trenutku baš u situaciji gde mora brzo da preseče.
Opet moram to da izgovorim. Po čemu je baš poznata ekipa. Da, baš sam počeo se ponavljam. Počeo sam sebe da nerviram. Pa dobro, nije da se pa ponavljaš. Manje kao, više rešenje. Kao Toto Wolf kad pričam. Nameću se, nameću se teme neke pa... Šalim se. Da. Pa jeste, ali vidi, rešenja obično jesu upravo u tome što si rekao, da dobro planiranje i pravo vremena reakcija. Obično je to brza reakcija. A dobro, to je naš opet. Red Bull je miran sledećih 3, 4, 5 sezona. Pa pretpostavljamo da jeste, ali opet to ti je, od reakcije ti zavisi i ta neka vera u projekat neki, znaš, ako ti nisi dovoljno, nemaš dovoljno vere u nekog vozača, znaš, mislim, Max Verstappen, neko si pojavili jednom u 50 godina. Da i vozač mora da ima veru u tebe. Naravno. Pa to mora bude obostrano. To je sad ta situacija. Ali šta će znači, kaže Oliver Berman da mu kaže ideš u Ferrari, će kaže nema veru u Ferrari. Pa ne. Pričamo za vozače koji sad trenutno, to je tipa taj višegodišnji ugovor sa Leclerom. Da li će onda se obaveže na to? Šta njemu donosi višegodišnji ugovor s Ferrari? Osim basnoslovne količine novca. U ovom trenutku. Šta Lecler može da očekuje od Ferrari? Pa dobro, imaju matematiku, znaš, šta možda očekuje. Šta možda očekuje od drugih timova, znaš, nikoga neće ni zvati, verovatno. Pa dobro, ali to ti kažem, to je sad stvar, to je matematika, to je procena, pa naravno, to je ono tajming, ono, vezan i za Luisa. Ali sad ti je tu, znači, da li će Ferrari hipotetički da možda počne pregovore sa Luisom Hamiltonom da ga dovede, ili će dovoditi nekog 19-godišnjaka u svoje redove? To je stvar procena, to je stvar tih menadžera koji vode te ekipe. Kao što je Haas odlučio da Mick Schumacher ne treba da bude u ekipi, ali se onda odlučio da dovede dvojicu koji će bolide dovede do cilja. To je bio njihov cilj. I šta su sad uradili s tim? Šta su dobili sa tom odlukom? A sad mi smo optuživali da Mick Schumacher ne zna da vozi, da Mazepin ne zna da vozi, da Grosjean ne zna da vozi, a oni su maltene jedva žive glave izvukli iz tih automobila. Da li su samo oni bili krivi što su Haasovi bolidi tako loši i da li oni zaista tako ne znaju da vozi? Za Haas je što bi rekla moja baba, polako sine, nemoj da žuriš mnogo kad ješ na put. Znaš, dobro, da li, to ti sada Haas. Ali deki baš postavio ozbiljna pitanja. I to pa dobro, jeste, znaš, je, ali ovaj, to ti je, znaš... To ti je sad isto i taj moment za neke druge ekipe, nekom njihovom razvoju, da ti, mislim, nije to sad, od kad postoji Formula 1, to ti je stvar neke sreće, tajminga, gde ćeš tići u određenom trenutku u određenu ekipu. To je sad, mislim da je u ovom trenutku... velika glavobolja kod Charlesa Leclerca i kod Landa Norrisa. Šta uraditi? Mislim da su im sad baš onako prelomni trenuci u karijeri. Ja mislim da Leclerc nema dilemu, a Lando možda ima. Možda ima, ali mislim da ne postoji bolja opcija za njega od te koja je trenutna. A iskreno ti kažem, koliko god da sam njegov fan, mislim da ove godine čak i nije iskoristio te neke momente gde je mogao da pokaže malo više zube i potencijal koji bi nagnao neke druge timove da razmisle malo ozbiljnije u smeru njegovog angažovanja. A što se Leclerca tiče, mislim da je ta opcija sa Ferrarijem apsolutno najbolja. Da li je dobro za Ferrari, to je pitanje naš. Mislim, što se njega samog tiče, ne verujem da postoji neka bolja opcija za njega. E sad, da li je Ferrari... da li je Ferrarijeva dobra procena da je Leclerc taj koji će im doneti sledeći titul šampiona sveta? E, to je sad nešto o čemu možemo da diskutujemo. Da. Tako da, i da li Ferrari ima bolju opciju za zamenu Charlesa Leclerca? To je vrlo je kompleksno, znaš, biti šef Ferrarijevog tima u ovakvoj konstelaciji snaga. Gde ti imaš Lewisa Hamiltona koji će očigledno probati sve da sa Mercedesom završi karijeru tako što će osvojiti osmu šampionsku titulu. Nisam siguran da ga zanima neka druga avantura. Imaš Maxa koji je čvrsto vezan sa Red Bullom, ima najbolji bolid, ima najbolje uslove, nema potrebe da menja, može samo da pomera granicu u tom rezultatskom smislu. I ovo ostalo što se nudi na tržištu, da li Ferrari ima bolju opciju da ga neko povede do šampionskih titula? Nisam siguran da tu postoji, a opet s druge strane nisam do kraja siguran da li je Leclerc taj koji Ferrari može da vrati titul. Tako da je vrlo nezavidno generalno i onda imam i razumevanje za možda malo i sporije odluke, jer ne vidim neko koji na tom nekom nivou vozača koji nisu osvajali titulu je da ima bolji potencijal recimo od Leclerca, a opet da li Leclerc taj koji može u kontinuitetu da izdrži neki mentalni pritisak i fizička, kako god želiš da uđe u košta sa Lewisom Hamiltonom i Maxom Verstappenom. Znaš što mene, izvinjam se, zanima. Šta? Ko je taj ko je prepoznao u Maxu to što su oni prepoznali?
I što je dovelo do toga da Helmut Marko kaže ok. Sa toliko godina malo. Da, to mi zanima. Malo godina. Znaš, da ti tako, jer pazi, to je veliki, ozbiljan tim Formula 1, ti budućnost stavljaš u ruke tinejdžera praktično. Ti, ali ti kažeš, idemo. Ne, ko je taj ko je video to u Maxu, ko je taj ko je rekao k Horneru, k Marku, kome god. Pa dobro, znaš kako, to. Mi smo s njima iz vikenda u vikend, a oni su bili svaki dan. Jasno. Da, njihovo skeniranje je mnogo dublje nego naše bilo. Pa dobro, ali me zanima, znaš, ko je ta osoba. Ali kažem ti, ja sam bio na, iz tih razloga sam bio, to mi je u tim godinama bio cilj, išao sam na trke nižih kategorija da bi video te mlade vozače. Znači, bio sam na tim trkama Formule 3, Max Verstappen je bio apsolutna zvezda tamo. Esteban Ocon je svoju titulu. Potpuno nebitno bilo. Max Verstappen, znači, naranđaste tribine su bile na Formuli 3 kad je Max Verstappen vozio. Da, inače, Ramzes Rama pita, jesi to novino neke novogodišnje odluke ili nema više crnih dukseva? Ne, to je jedini čist duks. Ne, uklopio se sa kadrom. Jedini čist, jedini to je zbog kadra. Otvorio sam plakar jutro, znao sam da moram da dođem uveče ovde i vidio sam jedini čist. Ali ne, baš je super što ovde prstić vidi. Da. Teo sam pokažem na McLaren, teo sam pokažem Pine Dux, teo sam pokažem na Maxovu zastavu i na drugi Dux. Sve je narančasto. Jeste to sami smislili? Ne, Deki je bio ovde ranije, Srki i Deki, ko zna šta su ovde radili. A, ranije su došli, ja. Da, družili su. Ovo je zavera protiv Paje. Zavera protiv Paje. Sakrili smo sve dok se. Ne, promovišemo ljudi. Deki je raspada. Evo viš i kapa kod srđena, to je ona ispala iz kada. Pazi šta mi je palo na pamet. Molim vas, ljudi, Deki je raspada japonski duks. Ajmo da Paja rasproda naranđasti duks. Naranđastveni duks. Da. Inače, Dejan Plackov, koji je član već 10 meseci, kaže, negde sam pročitao da Michael Masi dolazi u Ferrari na mesto šefa, sam ugasio logistike. Kako je vaše mišljenje o tome? Ja to nisam čuo. Vidio. Isto, nikad nisam to vidio nikde. Poslednje što sam čuo za Michaela Masija je da je Mohamed Ben Sulaim šef, to je direktor, predsednik, izvinjam se. Ja sam čuo da surfuje u Australiji, to je poslednje što sam čuo. ne, ja sam čuo da poslednje, čekaj, dao izjavu Ben Sulaim da bi sutra vratio Michaela Masija u FIU ukoliko bi Masi bio potreban federaciji. Rekao je, čovjek je prošao kroz pakao, kroz brojne zaista teške trenutke, pretnje i ružne izjave. Negde dovedu Formulu E da bude sutra zanimljivije. Tako je. Deki. A jeste, šta? Šta pa sam loše rekao? Lepo zbori čovjek, šta hoćeš? Ali eto. Taman, idealka. Ginter Steiner i Michael Masi u Formule E, da vidiš sreće i radosti. I Netflix ulazi odmah u Formulu E. Netflix ulazi u Moto Grand Prix, to ne znam da li si čuo. Potpisuju ugovor sa Moto Grand Prix. Pa vidim, Masi i Steiner, glavni akteri Netflixa, a gde oni tu i tu je Netflix. Je li tako? Jeste. Prebaciš ih u Formulu E, eto Netflix. Prebaciš ih u Formulu E i dođeš, pa dovedeš do toga da sve bude kako treba. Tako. Dobro, u Moto Grand Prix vidjet ćemo kako će to sve da prođe. I tamo, inače, sutra se družimo sa MotoGP-vicima, Deki, 2015, hoćeš moći, pa, ako ne možeš... Pa vidjet ćemo se tokom dana, tako da ćemo... Pa ćemo da se organizujemo. Da, ljudi, ako dođe do isklizavanja jednog od motocikala, vidjet ćemo šta ćemo. Nešto ćemo da organizujemo. Neku priču. Pogotovo što... Ne, vidi, tamo u Moto Grand Prix je dosta ozbiljno. Baš je ozbiljna situacija ove godine. To toliko interesovanje je skočilo za sam sport zapravo. Nema Netflixa, nema ničega, ali ima tih priča na stazi. Tako da, to nam treba, dobro, Max malo to ne dozvoljava u Formuli 1, ali hajde da vidimo. Inače, Debanđa, kada se već kod Masi dali za uzbudljivu sezonu 2021, možemo njemu da zahvalimo, jer ja mislim da on nije donosio pogrešne odluke, titula bi bila mnogo ranije rešena. Da li je... To smo pričali, da. Možemo naravno. Ako Disney snimi dokumentarac, zaznaće. Da. Ja se s tim slažem, to sam i govorio u to vreme. Dakle, sad ne mogu da se setim detalje, više nemojte da, da tražite to od mene, ali je definitivno uticao na iskuta. Pa jeste, njegove odluke su dovele do toga i da bude finale sezone tako uzbudljivo i dovele do toga da bude sama trka, to jest dolazak u Abu Dhabi da bude toliko uzbudljiv, a i sama trka da se završi tako kako se završila. I da li je uticao? Jeste. Da li je postupio po pravilniku? Jeste. Da li je pravilnik srećno napisan? Pa, kad imate stavku, član u ugovoru koji kaže, to je u pravilniku, a direktor trke može i sve da poništi, da ga odluči šta god hoće,
to manje više govori da zapravo pravila po potrebi ne mora ni da bude. Jer, jel te, šta god onda kaže, važi. U svakom slučaju, kada pričamo o Michaelu Massiju, mi ne vidimo da će se vratiti u Formulu 1, suviše kontroverzna ličnost, suviše tu negativne energije, negativnih vesti. Znaš kako, Srki, još je sveže. Pa, možda je to najbolje. Još je sveže, možda jednog dana. Kad je mogao Flavio Briatore da se vrati, kad je mogao Pat Simons da se vrati, možda jednog dana. Onda možda će moći da se vrati Michael Masi. Mada Nelson Piquet mlađi nikad nije dobio priliku da se vrati. Mada vozači drugačije polozi. Da, ali su mu dali titul u Formuli E. Misliš priliku da je osvoji? Može, može tako da se kaže. Michael Masi. Zakopčeni smo večeras. E, samo da znaš, neko je malo pre prokomentarisao Deki pod konjakom. Au, oh, jako. Ja. Nije, danas je pod lekovima je danas. Da, danas je pod lekovima, jeste, danas ima pumpicu. Danas je... ima dozer. Ima dozer, tako da je malo drugačije, ali nije loša, nije loša. Pod konjakom, vidi, uopšte nije loša, mogu ti reći. Naprotiv, dosta to dobro zvuči, ali... Dobro, idemo dalje. U svakom slučaju, malo pre pitak, da li neko ima pitanja, pa mi ovdje smo u svoju priču. Čao, čao, kakav ću ti se imati grupa i neosna Mercedes, pošto uvijek govori da Jim Ratcliffe nadomak preuzima većinskog vlasnika Manchester United, koliko će ih finansijski uzdrmati? So, to pregleda moje futbolske... On je čovjek, mislim, on se bavi investicijama, to nema... Neće onda uskrati Mercedesu da bi se Manchester United, pa, sigurno. Da. Ne, mislim da će samo investirati ako je to, ali ne razumijem se dovoljno zaista u fudbalu. Stake je u Chelsea-u. Pa nema što se razumeš u fudbal, mislim, to je pričamo o investicijama, nije to, znaš. Pa ne, niko neće manje, oduzeti investiciju nečemu što manje, mu donosi više novac su ti da sveti neki investicioni fondovi stoje iza tih ovih ajde sad kažem velikih tih klubova, pogotovo u Engleskoj. Ne vidim korelaciju iskreno, a da li će Ineos preuzeti tim, mislim da mora da se čeka 2026. Mislim da i Toto Wolff i Lewis Hamilton imaju jasan cilj, jedan hoće da vrati prosto celu ekipu na vrh, to je s druge strane Lewis Hamilton želi da osvoji svoju osmu titulu šampiona sveta, ukoliko to zajedno vraćanje postignu, ekipe na vrh, rasti vrednost ekipe, svi su zainteresovani, svi to desi. A već vredi milijardu i pod njegovo lično bogatstvo se procenjuje na 1,6 milijardi. Tako da, sve zajedno, to je prilično dobra stvar. Hamilton dolazi do svog sna, Toto Wolff pokazuje da nije on samo naslednik Rosa Brona, već da i da je on neko ko može da stvori novu pobjedničku ekipu i prijede povećanje. Ne, ali mislim da te dve funkcije ne mogu da se poredi. Toto Wolff i menadžer. Slažem se, samo govorim o pristupu. U smislu, ne u okviru ekipe, već toga šta si postigao i šta možeš da kažeš da si postigao. To je ono što pokušam da kažem. Samo to. Njih dvojicu porediti kroz funkcije, mislim da to se samo isto zove. Inače, imaš pitanje, jesi uspio da pogledaš podcast uopšte? Mada ne znam da li si stigao sa Andrijom Kostićem šta smo pričali. Ne, nisam stigao da pogledam, zato što bukvalno ne stižem. Od četvrtog sam bukvalno po cijel dan u vaterpolu. Još sutra imam to i onda mogu malo da danem dušu. Da, inače, pogledajte s Andrijom, ko nije pogledao podcast. Nisi uspio ni da odeš u Zagreb. Ne, nisam mogao, pa nisam imao kabinu tamo, tako da nije bilo logično da idem. Dobro, lepo si se naradio. Pa dobro, jesam, a kažem ti, volim, nije sporno, nego je malo i mene neki, kao neki grip, ali nije ništa strašno, tako da lagano na nogama smo. Pominjati mi grip već treći put, imam čudo nosići kao da bi trebalo da završavamo. Ne, oporili su. Ma jok, ne, nisam ti zato rekao, zaista. Pa ja bih ti rekao ovako, ajde. Ajmo, Srki, gotovo, idemo kući. Nema više šta da pričamo. Ali, bojim se da Deki, ne, šalim se, nije. Niko ništa nije rekao, treba da se vodi računa. I kao što smo rekli, treba, stalno govorimo, mazite se, pazite se, to treba da važi za ekipu za stolo. Pa dobro, lagano. A ekipa za stolom, već smo lagani. Lagani smo, pa naravno smo lagani. Dobre. Nismo lagani, rekao bih ti da ne mogu danas i to je to. E, inače, ima par stvari kada si spominje malo pre tehničke momente. Ako ne zamerate, volio bih da ih spomenemo. Za mene, makar, vrlo zanimljive izjave koje je dao zapravo James Allison.
i o tome koliko su zapravo super tvrdi praktično bolidi iz perspektive toga što šta je sve postigao tokom svoje karijere, čovek koji jednostavno govori da po njegovom mišljenju ono što je trenutno uvedeno u Formulu 1 gde je neophodno da imate super čvrst zapravo pod bolida koji mora da bude veoma nisko postavljen nije dobro za Formulu 1. To je njegovo mišljenje. Inače, James Ellison se vratio na poziciju vodećeg čoveka za razvoj bolida Mercedesa polovinom prošle godine i ovaj bolid koji stiže W15 će na neki način biti prvo njegovo čedo u ovoj ne hibridnoj, već u ovoj novoj eri efekta tla koja je počela 2022. Međutim, jednostavno rekao je da iz njegove perspektive prosto nema mnogo prostora za neke stvari koje si ranije imao mogućnost da uradiš. Naravno, obično kada nemate rezultate koje želite, vam manje prijaju pravila nego ranije. Ono što je rekao, ne pričao je sa autosportom i rekao vi, ljudi iz medija, ste stalno pričali o tome da li je bolje kada je zadnji kraj više podignut ili kada je isto podignut kao prednji kraj, dalje u sredini na prednjem kraju, pozadnji i tako dalje. A ovde pričamo o tome da zapravo imate manje više sve bolide koji su isto postavljeni, to jest isto moraju da funkcionišu. Ono što je rekao jeste, međutim, problem ne toliko iz perspektive toga šta mi vidimo, već što da bi uspeo, moraš da pogodiš baš jedan kratak prostor u kojem bolid može optimalno da funkcioniše. I to postaje sve teže i teže. Ko u tome uspe, ima zapravo ogromnu prednost. Što smo videli sa Red Bullom da se desilo. Ostali, dakle, koji lutaju, malkice lutaju, jednostavno ne mogu ni da priđu onim vodećima. I smatra da iz te perspektive zapravo nije dobro za Formulu 1. Jednostavno, to ono što smo negdje naš zaključak izveli, da je Red Bull najbolji kompromis sa svega što sretnemo tokom jedne sezone Formula 1. Pa da, to je briljantnost tog inženjeringa u Red Bull. Jako mali broj staza u ogromnom kalendaru ne odgovara njihovom bolidu. I to je u stvari ključna stvar. Sigurno postoje kompromisi, zato što moraš da odgovoriš zahtevima konfiguracija više od 20 staza, tako da odlično uklopljen kompromis koji generalno na jako malo mesta ugrožava maksimalne performanse. I to je u stvari ta briljantnost nju i njegove ekipe. Jednostavno, zanimljivo mi je to što je Ellison rekao čak i za Red Bull i za Max Verstappena da ne uživaju nužno u načinu na koji moraju da pripremaju ove bolide, da u rezultatima svakako da, ali iz perspektive čistog trkanja, to mi je bilo zanimljivo, izjava James Ellison nije baš neko ko je previše politički u komunikaciji orijentisan, ali kada se oglasi, onda to ispratiš zapravo šta je govorio. Čisto mi je bilo zanimljivo s obzirom na činjenicu da eto čekamo taj njegov novi bolid i kako on zapravo posmatra situaciju trenutno u Formuli 1. Pri čemu ono što smo mogli da vidimo jeste jedna ozbiljna promjena u eri od kada smo završili 2021. godinu u kojoj Mercedes bio toliko dominantan, ali ne govorim samo o dominaciji, već o tome kako se pristupa i planiranju i razvoju bolida, što mi nadovezuje na izjavu Andreja Stella, šefa McLarena, koji je rekao da je ekipa fokusirana samo na to da optimizuje razvoj bolida i da nema specifične rezultate kao ciljeve u 2024. pošto će oni doći sami po sebi ukoliko se ti pozabaviš optimizacijom svog bolida. Vrlo zanimljivo. Dakle, nisu postavili, hoćemo da budemo treći, drugi, prvi, već hoćemo da iz ovog bolida izvučemo mi maksimum šta god to bilo. Pa dobro. Fokus oprezno. Potpuno na bolidu. I oprezno. Bilo bi lepo za razliku prethodne dve godine da dobri otvore sezonu. Da dobijemo naznaku da će to biti u kontinuitetu kvalitetno, jer znamo kako su počele i prethodna i ona godina tačni, koja je to bila, 2021. Ne, 2021. Da. 22. pardon. 22. i 23. obe su počele katastrofalno. I onda se pojavio neki uspon. Veći prošle godine, ali želim da vidim McLaren u kontinuitetu da bude dobro u jednoj sezoni. Ne znam, meni je ovo fascinantna stvarno izjava
gde on govori o tome, rezultati će doći sami po, od, sami po sebi. U internoj komunikaciji u McLarenu mi ne pričamo uopšte o pozicijama koje treba da postignemo ili dostignemo u trkama. Ono što kaže, citiram, jeste u kontekstu aerodinamičkog razvoja, mehaničkog razvoja, šta je to što mi treba da učinimo? Kako mi da unapredimo interakciju između bolida i guma? To su pitanja koje oni sebi postavljaju. Zašto mi je zanimljivo? Zato što je McLaren bio taj, kao što si rekao, loše počeo godinu, potpuno preokrenuo i sad pokušavam da razumijem jednu filozofiju koja je potpuno drugačija od takmičarske klasične filozofije orijentisane prema rezultatima. Da kažeš, ovo su rezultati, jer modern svet mnogo funkcioniše, ne kažem to dobro, ne kažem ni da je loše, meni se ne dopada previše, ali je efikasno, a to su ti očiveni KPI-evi. Dakle, ti definišeš Key Performance Indicators ili OKR koji koristi Google, Objectives Key Results, i kažeš sebi, cilj je da dođemo do te i te pozicije. Ono što oni rade je sasvim drugačije. To je na nivou, ovo je ono što mi moramo da uradimo kada pogledamo u sebe. Dakle, kako da se pozabavimo sobom, da mi budemo bolje organizovani, da mi bolje uradimo posao, a onda će kao posledica uzrok, dakle, ovo je uzrok, a posledica će biti određeni rezultat. I zanimljivo mi je, baš zahvaljujući tome što je Stella primenio tu filozofiju, i postoje rezultati za sada, ali ovo je druga godina, ovo će biti baš pravi test, mislim da si baš lepo rekao, jer vidi, jednom kada uspeš, to može da bude i slučajnost, možda si imao prosto sreće, ali ako ti nešto uspe drugi put, treći put, to je već metodologija koja donosi rezultat. Zašto je šampionima važno da osvoje drugu titulu? Da ne bi niko našo za shodno da je osporava. Jasno. To im je potvrda kvaliteta. Kad ti ponoviš nešto, to je dokaz da si pravi, znaš, dokaz da si veliki. I tako razmišlja svaki šampion. Super filozofija. Zaista mi se dopada i filozofija koja eto, je nešto što ne čujemo baš često u savremenom dobu. Pa mora se ponavljaš, ali to je, znaš, mora se ponavljaš da bi ti neko verovao. To je sad nešto što McLaren, oni su u poziciji da ponovo treba neko da im veruje. Nije to onaj stari McLaren, nego ekipa koja se gradi u saradnji sa Mercedesom i moraš da se ponavljaš da bi ti verovao. A jel počinješ da im veruješ više? Ili si pa, dalje mora ti priznam blago rezervisan? Da, očekujem da će ova godina početi bolje, ali imam zadršku, nisam do kraja optimističan da mogu da kažem da sam siguran da će stvari biti bolje. Postoji ta zadrška. Jasno. Zašto? Pa naučili su me da imam tu zadršku. Dobro, ali moram priznati ne zaboravljam im te početke godine koji su bili kriminalni. Moram da priznam, iskočilo poverenje u McLaren. Okej, pa dobro. Skočilo mi je. Zaista mi iskočilo. Ima razloga za i to. I posmatram ih i razmišljam, okej, više vam verujem, kao što si rekao, moraš da ponoviš, ali ne samo reči. Ne, reči ne moraš ne, da ponoviš. Ne, reči ne znači ništa. Dela. Reči ne znači ništa. Dela. I to mi je zanimljivo, znaš, da sada kada slušam ovo, onda možemo tokom sezone da vidimo da li će ta filozofija zaista uroditi plodom. I baš jedva čekam, moram ti priznam, i prva testove, ali prve testove ništa ne znače. Reči Srke, kaže, ne znače ništa, ne znače pogledu sportskih rezultata. Pa ne, znaš, reči mnogo znače. Ti moraš da ih potvrdiš na terenu, znaš, ali reči znače, da li reči govore o tebi, ako ti neki seješ neki lažni optimizam koji nije potkrepljen znam, ali ako samo pričaš, a nema rezultata, tako, pa ili samo pričaš, to je šarena laža. Ili tražiš neke alibije. Ne. Moraš pogledaš u sebe. Od sebe prvo krećeš. A pogotovo šefovi ekipa. Kakav god da je rezultat, na tebi je i dalje. Ti si glava. Od tebe najviše zavisi. Vraćamo se na Gintera Steinera. I na Helmuta Marka i na sve ostale. I na Dekija Potkonjaka. Potkonjaka. On je Deki potonuo. Potonuo je skroz. Da, dakle, kada su ga torpedovali. Italijanski internacionalac potunali. Ja sam rekao što sam imao. Izvini, nismo te prepoznali. Ja ću se približiti tebi. On hoće kaži da on može u sat vremena kaže što ima. U sat? Pa ne može dođe do reči u sat. Kamo li nešto drugo? Kako može da kaže nešto u sat vremena? I što me opet dovodi od sedmog pokušaja da vidimo da li ima neka pitanja. Deki zaspo, sad ćemo da ga probudimo, ne mišljete da brinete. Ali šalo na stranu, treba polako da se pozdravljamo. A dobro, ono. Nema šta, ljudi, nećemo da izmišljamo teme i pitanja ukoliko ih nema, ali kad smo već tu, da li neko ima nešto da kaže, pita, zaključi, treba šećer za Deki. Ne konzumiram šećer. Promene. Promenuo se od nove godine. Promenuo se.
Ja imam pitanje za baš za Dekija. Debanđa kaže, gledam trke Moto Amerike i prvo što sam primetio da nemaju one veštačku travu, nemaju pokraj staze. Kako je tvoje mišljenje o tome? Ja rekao sam. Nema šta, to je. Kako bih rekao, jedna onako baš suvišna stvar u Moto Grand Prix. I opasno prilično. Pa, da. Inače, Dejan Podkonjak i Pavle D. Pavled Živković. A ti imaš led si dobio. Pavle. Kaže, snimite podcast popodne. E, onda ne bi bilo autentično. Ovo sutra. Da. Šalimo se, ali vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Hvala na predlogu, Todare. Inače, Srki, možeš da mi kažeš, jel ima neki sajt ili mesto gde mogu da se gledaju stare trke koje ste prenosili? Ja ne znam, ja nažalost... Pa jedino ono, kažem ti, nemam snimke. Nešto puštaju na sport klubu i... Da, SK4K... To ide povremeno, SK4K, znam da su mi pitali, to sam pričao i prošle nedelje, da im kažem, četiri trke iz prošle godine, ali znam da puštaju i stare. Znam da puštaju i stare kao neku pripremu za novu sezonu, tako da... Tu pogledajte, a mi nemamo mogućnost da zavirimo u neku arhivu i niti znamo, da, niti pišu u programskoj šemi koja trka ide. Da, inače Deki želi online sinsi da mu čuvaju baru, a da, dobro, sledeće godine. Inače, Ahmet Avdić, Srki, tvoje mišljenje u komentaru Bernija na bolide Batona i Rubinja. Na koji komentar tačno mislite? To je bilo poznato, pa... Pitao je Keanu Reeves kako komentarišete, sad ću da iskarikiram, performanse dvojice vozača u identičnim bolidima, a Bernie je pitao Keanu, da stvarno misliš da su bili identični bolidi. Da, to je bilo, pošto je na početku sezone Button često pobeđivao Rubensa, Barrichella, i jeste implikacija. Ali činjenica da je Bron GP sastavljao automobila od onoga šta je imao. Šta je imao? I molio vozače da ih ne slupaju. Kvalifikacija ne slupaju. Tako je, bukvalno. Imali su Haas filozofiju tada. Ne. Nije to Haas filozofija bila, ali... Provocira. Dobro, malo. Ali je bila realna u tom trenutku. Da, ali s druge strane, kada pričamo o Rubinju je zato u drugom delu sezone bio uspešniji. I pol pozicija u Brazilu i svašta se tu dešava. Ima dobrih objašnjenja u serijalu, sad ne bih da pričam o tome, ali generalno... Da otkrijemo ljudima. Bilo je tokom sezone jasno tada šta se dešava, ali u stvari sad su momci dali potvrdu kroz njihove priče. Inače, pa to ćemo kad budemo... To ćemo o tom potom. Inače, Paja zeva, ne zeva Diki. Ne, sva trojica zevamo, ali to su godine, šta vam je, to je sve u redu. Ne, ovo nije, ovo nisu godine, ovo je Talal Hot. Aha, ti si, dobro. Ovo je Talal Hot. Mislim da je vreme da te polako... Nema, joj, bre, Srki, rekao bi ti stvarno, lagano, bre. Ja sam pokušao, Srki, jesam dao sve od sebe, jesam se kontrolisao, ne, vredi. Evo, kaže, zašto se ne puštuju MotoGP trke iz prethodne sezone makar? Mi nemamo pojma. To ne pušta Infinity Lighthouse. Da. To je sport klub, ljudi. Sport klub, to je, da. Mislim da je... Postoji arhiva sad. Daj neki mail i... Da, pišite, pišite tako. Da, office@sportklub.com. Yes. To bukvalno pišite na office@sportklub.com. Pozdrav iz Zemuna Kraljevi. Pozdrav za Zemun! Pozdrav za Zemun! Munze Konza. Dene, ja ne znam, spomenuo sam valjda. Ja sam u Lazar Savatić išao u osnovnu školu. Ti si Zemunac, da. Inače, Marko, za Srki, sećaš se kada je u Brazilu pala guma na Ricardo zadnje krilo, sećamo se, u Alfa Tauriju, no. I šta da je, ne da je Bože, pala mu na glavu, automatski bi ga ne svestio. Mislite li da sigurnost u F1 ima prostor za napredak? Pa Oreol je tu i napravljen baš sa tom namerom. Oreol je tu, tako da mu ne bi pala na glavu, da nije bilo Oreola. Mnogo toga. Ne bi bilo samo da ga ne svestio. Tako je. I ima tu još jednu bitnu stvar. Oreol, gde imamo i dokaze vrlo slikovite, zahvaljujući Andreju Isakoviću, da točak tu guma ne bi upala unutra, jeste kada je Oreol zadržao, jel te, ceo bolid Maxa Verstappena kada se popeo na Mercedes Lewisa Hamiltona i na glavu Lewisa Hamiltona. Tako da Oreol, da li ima mesta za napredak? Uvek ima mesta za napredak, ali hajde da pohvalimo i Haas, jer Haas često trpi kritike kao najlošiji tim, ali ljudi, najlošiji tim je i dalje svemirski brod. To je dalje tim koji je proizveo bolid koji se zabio u odbojnu ogradu i između dva sloja odbojne ograde je uspeo da sačuva zapravo
telo i glavu vozača tako što se, da, zabio bolid, raširio odbojnu ogradu, sve eksplodiralo iza Romana Grožana, a on uspeo da izađe iz tog bolida, da se otkopča. Jedino što je stradalo jesu bile šake, zato što su homologacijom rukavice bile homologirane da moraju da izdrže 10 sekundi pod visokim temperaturima, a ne 20 kao ostatak odela, što je promenjeno za narednu sezonu, inače mu verovatno ne bi falila dlaka s glave. I pošto je tako, pošto je pilot tako kakav jeste, morali su nove cipove da mu obezbedi. Da, nove cipove, da. Da kraj pošto, pošto jednu negde izgubio. Izgubio usput, ali to je prilikom izlaska. Ali ljudi, mi pričamo o tome da je taj tim Haasa pun sjajnih inženjera, vrednih ljudi, profesionalaca, ozbiljnih i da su stvorili bolid koji sačuvao život Romanu Grožanu. Pa, dobro, da, naravno, ali stvorili su bolid po standardima Međunarodne automobilske federacije, jest, koja je proveravala da li su bolidi napravljeni po standardima, tako da i njima treba odati priznanje. Nije Haas tu ništa napravio što drugi bolidi nemaju, nego je napravljen po onome šta je Međunarodna automobilska federacija zadala. Da, da, ali hoću da kažem da ne treba zaboraviti da i Haas ozbiljen, da ne, tu nema neozbiljen. Ne, pa ne, ne možeš da budeš u Formula 1 ako si neozbiljen. Samo je. Samo je poenta kako shvataš Formula 1. To je problem Haas. Uf, Jopa iz ZG-a ima teško pitanje za Paju. Kaže, pitanje za Paju, kad će podcast u vezi Waterpola i Jopa, pretpostavljam da iz Zagreba, kaže, pokradeni su Mađari, nismo zaslužili finale. A da, nije baš tako. Pa ja ne slažem se baš. Ne slažem se baš tako. Bilo je u finišu malo tih nekih sudijskih odluka koji nisu išli na ruku Mađarima, pogotovo kod dva gola razlike, ali mislim da suštinski je Hrvatska bolja reprezentacija i zato prošla. Kvalitetno. Ma da, mislim, ovakvu Mađarsku Srbija morala pobedi u četvrtfinalu, da kažem, da. To je suština priče i tu je Srbija ima, mislim, ima par situacija gde, i rekao sam u prenosu, udarac Jakšića, peterac na Marku Raduloviću koji nije sviran, ali Srbija ne sme traži opravdanje ovo što sudijama, ovakva Mađarska mola se pobedi, a Hrvatska je pokazala u tom meču da je bolja reprezentacija od Mađarske i pobedila zasluženo, tako da ne postoji priča oko sudija na tom meču, postoji priča pre dve godine u Splitu kada je Grčka pokradena protiv Hrvatske. To je najveća pljačka koju sam gledao u vaterpolu u posljednjih 10 godina sigurno. A ovde stvarno nema zbora o tome da su sudije Hrvatska je pobedila zasluženo. Eto, Jopa, dakle, kod Paje direktno, bum. Jenki the Boss kaže, pitanje svoj trojicu kada napokon dolazite u Sarajevo. Pa plan nam je za sajam knjiga sarajevski. To će ljudi brzo, to je u aprilu. Pa da, brzo. U novembru smo pričali, u aprilu, evo ga i januar, sad će februar. Pa eto ti sezona počinje, za mesec dana već. Leti bukvalno vreme. Marko, možete li napraviti vašu vozačku postavu za F1 ove sezone? To ćemo sledeće nedelje kada budemo menadžeri timova, jel može? Može. Potpuno oduševljenje za stolom. Ako ne bude opet neki slučaj Ginter Steiner opet ako ne bude. Pa da, kako je krenulo, bit će u ponedeljak će nešto da se desi. Dodo, Ginter Steiner, ne znam, preuzeo Zauber. Tako da znate, da, inače, eto, da Marko, hoćemo, tako da znate, samo da razmislimo malo o tome, nije šala, čekamo vas i u Skoplju, Viktor Šumanovski, pozdrav za Skoplje, ali čekaj sad, Skoplje, jao, čekaj, Skoplje. Ima mikroklima. Kako? Skoplje ima mikroklima. Skoplje, sajam knjiga. Knjiga, sajam knjiga, 2024. Na sajmu knjiga u Skoplju, izdavači, sajam knjiga. Dobro, moramo samo da nađem gde je. Ajde da samo saznamo kada će biti. Pa ukoliko, prošle godine je bio u maju, samo da vidimo ove godine kada će biti. U Skoplju? Da. I Crki ima da se navoza šumati, kaže. Može. Može, a? Može. Treba neko da bude ovde, treba ljudi, kako ćemo sve to da izvedemo. Ali dobro, napravit ćemo plan. Pratili Srki tekmu Buffalo Pittsburgh na tom laptopu, kojim slučajem, nažalost, ne. Ne. Zar nije sledeća sedmica Igor Marković? Almire, nemamo pojma kad nam je Igor, kad je, tako šta. Rekli, da, pa hteli smo sledeće da bude Igor ove nedelje da radimo ovo, ali vidjet ćemo. Nemojte da brinete, bit će Igor svakako.
Odmah da vam pomognem, podcast za dva tjedna, predviđen za sezonu i taman za tri tjedna kreće predstavljanje bolida po testiranje eto sezone. Srki sada sve pristaje kad je, sada sve kada je GB prošao. Podgorica, sam maj trebalo, ne nešto za 99 yardi. Ako saznam kada je, pišem Dekiju na Instagram. Deki, važi dogovoreno. Viktore, eto, pišite Dekiju na Instagram. Hoćete dovoljiti kakvi inženjeri ili neki ljudi vezani za FN i durite nešto kao prošle sezone za boli, dajem simulaciju, ne znam da mi to neko posao ili ste vi pravili. To smo mi pravili, to jest mi to smo radili zajedno sa drugarima, ajde tako da kažem, i nadam se da ćemo to nastaviti. Htjeli smo da to bude serijal svake nedelje, ali recimo da fizička ograničenja jednog ljudskog bića su došla do izražaja i onda smo tu malo zapeli. Inače bismo vrlo rado mi uradili i više od toga, no recimo da nismo baš sve uspeli. Ali sad ću vam reći, Anes Begović je mi inače pomagao oko toga i Anes Begović je mnogo toga zapravo uradio kada je reč o simulaciji, tako da pozdrav za Anesa Begovića, nadam se da, ako ga ne pratite, zapratite ga na X-u, jel te? Donja crta Begović, donja crta, s obzirom na činjenicu da zaista ima fenomenalne stvari koje radi. I pozdrav ako nas sluša. A ako nas ne slušaš, što nas ne slušaš? Šalim na stranu, nadam se da ćemo sa Anesom da imamo i saradnju ove sezone i da će to biti još bolje, što bi se reklo. Evo, pozdravit ću, ustvar neću, sad je prošlo ponoć, nije pristojno da čoveku sada pišem bilo šta. Tako da znate, kada ponovo vozite grobnik? Uff. Deki, ne znam, Deki... Imenjača, nemoj da mi persiraš. Osmeh je na licu, ali... da, vidit ćemo. Kada Hasan donosi ponovo u studiju? Uff, neće skoro. Hasan vam je na rukometu. Hasanu kreće sezona. Hasanu, ljudi, kreću sve moguće sezone. Hasana smo mi jedva uspeli da i nekako organizujemo se sa njim da zajedno da dođe uopšte u studio. Tako da je baš je bilo teško to izvesti i zato nam je tako velika čast. Podgorica, sam maj trebalo bi. Zamišljam da dođete u Rumu u vezi F1 i MotoGP. Ma, ljudi, mi bismo u Radu i u Rumu i u Polu i u Šabac i u ne znam u gde ste to nas još zvao iz Kladova. Mi bi kubitao si da gostujem. Zdravko Čolić, kaže ti Čola turneja. Čola, pa kako drugače. Grupa smo neka. Ko Čola? Aha. Pa čekaj, pa koja je bila prateća grupa? Čola je grupa. Kako se zvaš? Lokice. Ti si Lokice. Lokice, ja. Lokica potkonja. Čekaj da šibnem Srkiju. Srki, šaljem ti nešto. Šibni Srkiju. 81. smo bili na... 81. smo bili na Rudniku, na nekoj, ono, kako zvala to, ono, rekreativna nastavna zimska. Dobro. I meni rođendan, i meni su ovaj drugarici iz razreda ovaj, odigrale neke ovaj, koreografije. Od Lokice. Stvarno? Sećam, da. Jel zna Dragana o tome? Nasmeo sam ga i malo razbudio. Kada si bolestan malo, jel da? A mi smo kao bolestan. Ali bile su više glupa da te ne razbudiš, ali... Deki, ništa ne pogađa kao glupost. To je Ahilova peta. Tetiva. Da, Ahilov meniskus u okviru. Hoćeš i cijelu fotografiju da ti pošaljem da vidiš? Ne moraš ovaj da... Ne, sasvim dovoljno kad već pričamo o lokicama. Stavio sam sad, vidim neki trend na Instagramu. Stavite fotografiju kose, frizure koju više nemate. Nekad bilo, sad se spominjalo. Postojale... A u Srki, pa Hasi da napravi boli dok ti to ubaciš. Ne, Hasi se mi se Deki, reci. Nemoj da ja sad moju sliku aktiviram. Da, ti si imao baš dugu kosu. Ja nemam sliku. Ovdje me podsjećaš na Davida Vartabedija. Grupa TNT. Evo, kosa je nekad postojala. Nisam bio samo ćela od uvijek. Koja je majica? Sisters of Mercy, Slight Case of Overbombing.
To je izvini, mora se znat. Čekaj, si izdruzo prsi, to mora da se zna. Na ajsnik rutin, da, to bi to. A, ajsnik rutin. Ja preko. Da, nema, uvek raspoložena ekipa, ne vredi. Zasmevamo Dekija, ljudi, samo nastavite. Probudili ga. Ajsti Grutin probudio Dekija. Ajsti Grutin. Da, 70, imao sam 77 kilograma tada, inače. Ne, pa i sad imaš toliko što. Znaš šta mi je super, piše mi klinec, to je sin od mog drugara iz srednje škole. Kaže, moj tata kaže da on tu pored vas na toj fotografiji. Kaže, fakat jeste, evo sad ću da vam pošaljem. Ali mnogo lepo, dečku se javio i razmišljam. A o, gde prođe vreme, ko ti dade taj telefon, ko si ti, zašto imaš toliko godina? Aj, dobro. Eto tako, malo smo se zabavili. Jednog dana ćemo da vam pokažemo da fotografije iz mladosti. Pa još uvijek ima kosu, pa i neki pa ja sam još mlad, kad budem amator, ja ću pošli stike iz mladosti. Je, lepo će to i naranđast. A? Redko imaš sedori. Da. Kako si ti tako dobro čuješ? Ti radi taj mikrofon? Šta će mi sede? Moguću, ne pojem. Ja mislim da ti 100% radi taj mikrofon. Garantujem ti. Jer nema šanse da ti mi tako dobro čujemo da taj mikrofon nije uključen. Da li me, ja? Nije uključen. Nije. Svaki put kad se, a najbolje što on se zakašlje ka mikrofonu, da ne bi kašljao ka nama. Izustio saobraćaj Svetogorske kada je progovorio. Da, Paja... HRM, kaže, Paja može postaviti sliku samo kad je bio stariji, jer on svakog dana sve mlađi. To ti kaže. Hvala puno. Raspoloženje na nivou, dobro. Dobro, ja se nadam da smo vas lepo zabavili. Ima neko nešto da doda? Pa ništa, osim da smo se lepo zabavili, stvarno. I hvala Netflixu što nam je omogućio temu za večerašnju emisiju. Ja ću im poslati zahvalnicu ovaj, u ime svih nas. Jao, da vidimo, mislite da Ferrari ima jedini vozača koji može uskočiti u F1, za Kimi je treba minimum 2 sezone u F2, Alpina kao Alpina, RB trenutno ne trži vozača, Mohamed Haidari. A zašto mislimo da Kimi? A zašto Kimi? Ferrari da ima? Zašto Kimi? Kimi je Mercedesov proizvod, nije da, Ferrari. Ne, mislim da upravo to govori, a ko bi bio Ferrari vozač? Pa Berman. Berman, misliš na Olivera, da je Oliver pa za to? Ja samo njega vidim kao neko ko... Od te mlađe garde da ima tu vrstu perspektive. Iznenadiće vaš Ferrari, ne bojte se. Pa dobro, to je okej, okay, naravno, da možda, mislim, očekujemo od Ferrari da iznenadi. Inače, Boris Ajduković kaže, pozdrav za ekipu, lep sentinski pozdrav, ako može pa je da uđe na Instagram, pročita konstataciju, pošto je duga, ne može da stane u chat. Kaže, Todor, ja se još nisam ni rodio, pa ne, ovo je bilo 1994. na ekskurziji u Ivanjici, ova fotografija. Ko kaže to? Šta? Da pa je uđe na Instagram. Boris Ajduković. Boris Ajduković? Eto, tako da znaš. Pa ne vidim, nema. Nema, nije stigla. Borise, pokušajte ponovo. Boris Ajduković. Kako sam napravljam na... Borise Ajdukoviću. Aha, evo ga. Evo ga, dobro. Pa evo, ti dok čitaš. Pozdrav ekipi. Nadovedat ću se na priču oko Ferrarija kada je Alonso prešao u tim. Bio je dvostruki prvak i dva puta mu izmakla titulu, ako se ne vara, ne varaš se. Jeste. Zatim dolazi Vettel, četvorostruki prvak i ništa ne uradi, nažalost. Kada je Schumacher došao, već je bio dvostruki prvak i 4 godine ništa nije uradio, bio je blizu titulu, ali tek kreće od 2000. godine. S obzirom da je posljednji osvojio Kimi 2007. Ferrari bi trebao, po mom mišljenju, onim što je Paja rekao, da je Leclerc može da se nosi sa pritiskom protiv Maxa Hamiltona, da da poverenje Leclercu da nešto uradi, osim ono što opet ranije pa je rekao da je Ferrari možda ima keca u rukavu, što niko ne zna. Ono što je Deki rekao jeste da je Ferrari titula u F1 mnogo važna, ako ne i najvažnija. Eto, to je Borisova da, poruka. Da, konstatacija. Konstatacija je u stvari više nego pitanje. Pa nema šta. Pa šta dodamo? Pa Ferrari ko Ferrari, sad već prolazi ozbiljne decenije. Mi sad pričamo o 2024. Mi ćemo za 3 godine imati 20 godina od posle Ferrari. Ma bitno ljudi je opredelenje, nije to važno da bude Leclerc, nego to je ono što smo pričali i dotakli se teme Maxa, bitno je da nekom veruješ i da ti stojiš iza tog projekta. Da li je to Leclerc, da li je neko drugi? Ferrari pa mora postane ozbiljni tim. Pa i ovo je deo ozbiljnosti, znači kad imaš... Mercedes im je pokazao, Red Bull im je pokazao, istorija im pokazuje. Ali neki ljudi prosto ne uče.
to jest pa ne, grupe ljudi. To je njihova filozofija, ne možeš to da promeniš. Pa da, ali moraš da se promeniš da bi uspeo. Delo je tako. Znaš, da, Schumacher ih je promenio da bi, da bi uspeli. Jean Todt ih je promenio. Jean Todt, bravo. Jean Todt ih je promenio. Pravo si. Njega je to nismo spomenuli. Jean Todt. Takođe imam pitanje na Pajanom istorijama. Uđe, Paja, popularan si. Gledao sam film Ferrari, neću spojati, uglavnom gledao sam puno boljih filmova. Kako, gledao sam? Koji film Ferrari? Ferrari? Ferrari sad, Ferrari. A, najnoviji, a, najnoviji. Da. A, nisam još pogledao, moram, moram da pogledam pa da, da nešto kažem. Ne stižu poruke, 40 godina, a usorki, kako 40, nije 30 godina od one fotke, nemojte da dodajete, nije 40 godina od one fotke. Pa šta vam je, polako ljudi, nije baš to toliko. Hoće dobiti blatorane protiv kiše. Da, to se spominje da će se nastaviti testiranja i da rade na tome. Nadam i da, se da ne. Da, ove godine će pokušati da ih sprovedu nekako u delo i na osnovu, to, na osnovu tih testova ćemo vidjeti da li ćemo ih dobiti ili ne. Ono što bi bilo super jeste zapravo da nađemo neko drugačije rešenje. Jer ako to dobijemo, uskoro ćemo imati zapravo sportske automobile, a ne Formulu 1. To je open wheel, to je trke otvorenih točkova, to je jednosede. I to jeste poenta cele priče, da se nađe rešenje u okviru onoga što jeste neki duh i priroda Formule 1. Kada uzmete bolid Formule 1, kao što su ovi bolidi, i hvala vam na svim poklonima koje ste nam dostavili tokom godina, kada vidite ovaj bolid, kažete ok, ovo je Formula 1. Odakle god da ga vidite, s koje je nešto palo, moram priznati da mi snimam utisak da će ovde sada pasti, neko mi je, neko je sakrio da se ovom bolidu nešto desilo. Dobro, ovo moramo da sredimo i popravimo. Što ćemo i učiniti, pogotovo što je to poklon i ovo mora da se mazi i pazi. Dobro, ovo se svake stvari se dešavaju, to ću ja da sredim. Srki, mi imamo novi zadatak, moramo popravimo levu stvaru. Barge board na, na bolidu Red Bulla je nastradao, nažalost. Ljudi, vreme je da... Gde ona dekiva majica sa zelenim lep? Na sigurnom. Na sigurnom, to je istorijska majica. Ljudi, ajmo polako da se pozdravljamo, s obzirom na činjenicu da je već 20 do 1 čas, 16. januara ujutro. Ko prati NFL, pa da vas pozdravimo sve koji pratite NFL, s obzirom na činjenicu da je utakmica u toku između Buffalo Billsa Buffalo Kida. I Pittsburgha, Buffalo Kida. Aj, dobro. Zoe Kida i Buffalo Kida. I Buffalo Kida, ali neki, će Pittsburgh neki, pobediti. Neki kid ih trenira, što? ali pratite i dalje utakmicu. Ne znam da li komentarišu naše kolege ili ne. Cenim da je neko od ekipe u komentatorskoj kabini. Znam gde smo mi. Mi smo u studiju na kraju univerzuma i pozdravljamo se polako, ali sigurno. Zimsko raspoloženje, teme koje nam se nameću i radosno smo ih prihvatili. Eto, Günter Steiner kao zvezda i ne čak ni serijala, već stvarnog života i kao čovek koji je, eto, obeležio makar za nas ovo veče, obeležio je svakako period od prvih 10 godina postojanja ekipe Haas, vidjet ćemo šta dolazi posle Gintera Steinera, vidjet ćemo da li će Hayao Komatsu moći da taj tim pretvori u više od onoga što smo do sada imali prilike, vidimo da li će Jim Haas prodati ekipu, neće prodati ekipu, šta sledi za jedini američki tim trenutno u Formuli 1, da li će biti još dugo jedini američki tim u Formuli 1, će Andretti dobiti tu poziciju i da li će samim tim pasti možda vrednost Haasa, drugo ukoliko dođe 11. tim, a vi budete 11. u šampionatu, onda para tek nema, jer samo vodećih 10 deli novac, tako da mnogo pitanja za ekipu Haasa. Mi se nadamo da ste uživali, svakako vam želimo lepu, laku noć, naravno mazite si, pazite si, vozite računa jedni u drugima, budite dobri, radite nešto lepo, eto, u četvrtak će biti lepo vreme, ne znam da li je to dobro ili loše kada je januar, ali tako je, kako god, uživajte i ovim snežnim danima, a cijela ekipa vam šalje mnogo ljubavi i naravno želim vam sve najlepše zone koje su slavili i još jednu novu godinu. 10. februara ne zaboravite, slavimo kinesku novu godinu i bit ćemo spremni, rekao bih, za taj događaj. 29. februara kreće sezona Formula 1, prvi trening bit će u Bahreinu, pre toga će već sve krenuti i prezentacije bolida, i testiranja, i najave, i prognoze, i sećanja na prethodne godine, jubilej, ko zna šta nas sve čeka, i jeste 30 godina ove godine od stravične Imole i pogibije Rolanda Ratzenbergera i Ayrtona Sene. Takođe ćemo to svi zajedno, verujem, obeležiti. Verujem da će i Formula 1 se toga setiti, pogotovo što posećujemo Imolu ove godine. U svakom slučaju, ljubim vas. Znaš šta je,
Da? 19. januara 2024. Ne. 30 godina kako sam ja počeo da radim. Opa, pa joj znam gde smo 19. januara. To je petak, ti si na 99. Znam gde ste vas dvojica. Diki, da, svaka čast. Šo, 30 bravo. Godina kako radiš. Nisam morao ovo da kažeš. Taman smo ga razbudili, taman smo se odjavili i pogodilo ga je. Ništa, Srki, puštaj ove Patreone. Čekaj, čekaj, krećemo s Patreonima, ali deki, se vidimo onda na 99 yardi. Ne. Pokušao sam. Pokušao sam, ali ne vredi, njih kratko dvojica su britkih umova, uvijek spremni da vam odgovore. Ha, č, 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 ran, č, č, č. To bi šao odgovor. Č, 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 da, oma, uvek, oma, veruj mi, kod obojice. A, u Srki, nemoj. Uglavnom je to odgovor, ali nema veze. Upornost se isplati. No, dragi naši, ko nas voli i sviđa mu se ovo što radimo, like, share, subscribe, pogotovo subscribe pomaže, ali like naravno pomaže, patreon.com kroz Infinity Lighthouse, shop.infinitylighthouse.com i naravno kao i uvek možete da kliknete na dugme join na YouTube-u, ekipa će biti tu, nastavljamo dalje da se družimo, da radimo, da se zabavljamo i veselimo. Ove godine ne zaboravite, 76. sezona Moto Grand Prix, 75. jubilarna godina Formule 1. U svakom slučaju, dragi kolega, je li 75-a? Jeste 75-a. Nije 70 godina, nego, molim? Nije, 75 godina od kada je vožena prva trka, ali 76. sezona. Ovo je 75. sezona. Mada pitanje je da li će i Formula 1 da slavi. Ko zna? Kako god, 76. godina je za Moto Grand Prix, to je, zato će biti najbolja ikada. Ali o tome ćemo više pričati, moj dragi kolega Dejan Potkonjak i ja, u 19 časova, 76 minuta manje 1, pošto vidim da su matematički zadaci trenutno mega popularni. Ovo je jednostavno, malo oduzmeš, malo sabereš i dobiješ rezultat. 20 časova i 15 minuta, jer 7 plus 76 manje 1 je 20, 15. Šalu na stranu, idemo dalje, da izlazimo iz studija na kraju univerzuma i pozdravljamo naše Patreone i članove, tako što ćemo pročitati imena svih vas. I da, još jedna, Nenad Đorđević, Branimir Vrat, tako. Pisat ćemo vam na Patreonu i kroz poruke, s obzirom na činjenicu da je dinastija u Kragujevcu, da ko želi da bude u knjizi, potvrdi i kaže želim moje ime u knjizi. Tako da znate. Ajde, dobili smo lepe vesti od advokata, ne znam da li si video. Kako god, budite se nama, mazite se, pazite se, vozite računaj drugima, a sada hvala svima i vraćamo se malo kasnije. Nenad Đorđević, Branimir Rijevec, Milan, Jelena Veljković, Katarina, Jelena Mak, Optimistik, Josh Allen Fan, Ivan Panajotović, Branimir Petronijević, Nedim, Stefan Lešnjak, Petar Nujić, Simović, Sarajevo, Đorđije Lopušina, Jovan Đodan, Stefan Radosavljević, Mlađan Antić, Ljubo Đurović, Ivan Rečević, Klub štovatelja Ramona Mireza, Petar Relić, Šefko Čehić, Benđo Kaka, Nenad Pantelić, Marko Radanović, Mirina Živković, Marko Kostić, Vladidov Dejv, Strahinja Blagojević, Milan Nešković, Marko Horg, Igor Gašparević, Ružica Stefanović, Nemanja, Daniel Kolobarić, Stevan Zekanović, Bojan Bogdanović, Milan Ristić, Boris Gvozden, Grgo Živaljić, Vladimir Petković, Ivan Maja Stanković, Nikola Milosavljević, Alen Stojčić, Sead Šantić, Đorđe Andrić, Laslo Boroš, Bogdan Uzelac, Ivan Ognjen Ungurjanović, Stefan Dulić, Đorđe Đukić, Renata Neš, Vladimir Stojdinov, Mihovil Stamičar, Armin, Mario Jelena Komšić, Danka, Bojan Majstorović, Lufonac, Šmele, Davor, Goša 46, Aleksandar Milosavljević, Kovačević, Omer, Miloš Prodanović, Đorđe Milanović, Denis Špoljarić, Branimir Kovačev, Predrag Simić, Sava Dugi, Anonymous Donatorus, Marina Mihajlović, Mladen Mladenović, Marko Ćurčić, Stefan Vuletić, Dejan Vujović, Dušan Ristić, Branislav Dević, Boris Erceg, Stefan Milošević, Vučinić Miroslav, Jugoslav Krasnić, Dušan Petrović, Marko Petrekanović, Vukašin Jekić, Ivica, Luka Martinović, Zoran Baka, Tijana Vidanović, Crnogorski Jedi, Miloš Rašić, Džigi Bao, Dorijan Kablar, Bojan,
Marin Antunović, Mario Vidović, Marko Mostarac, Salim Okanović, Ognjen Grgur, Kosta Ivanov, Darko Trajković, Deus Nikola, Bojana Zrnić, Admir Dedović, Nemanja Jeremić, Zoran Cimeša, Srđan Sivić, Vukašin Vučenović, Marko Marković, Branislav Marković, Danijela Ilić, Đole QB4, Damjan Veljinoski, Monika Erceg, Luka, Jelena Jeremić, Alen Vuletić, Dimitar Vasilev, Životić Jovan, Zoran Šalamun, Marko Blagojević, Nebojša Živanović, Tijana M, Luka Savović, Đerman, Žorž, Nikola Marinković, Ljo Đurović, Stefan Prijović, Milan Milašević, Filip, Peđa Janković, Bogdan Mitrović, Matija Rajić, Miroslav Cvetić, Đole Bronkos, Ivan Čule, Matija Binotto, Antonio Novak, Nenad Simić, Tina i Ilija, Sean Heng, Jasenko Samardžić, Aleksandar Mitrović, Laslo Bolok, Jecajen, Stefan, Ivan Ciger, Ferenc Laslofi, Mladen Tešić, Lazar Pejović, Veselin Vukićević, Nikola Beljić, Vladimir Uskoković, Ertan Prelić, Miloš Radosavljević, LFC, Borislav Vukojević, Robert Čolić, Dejan Avić, Andreja Branković, Mirjana Kovačević, Stefan Ličina, Dragan Nikolovski, Bahter Abdurmanov, Predrag Pižurica, Neđo Mališić, Aleksa Lilić, Vamblisapa, Armin Durgut, Boris Golubar, Da žena ne sazna, Ivan Maksimović, Živojin Petković, Stefan Janković, Luka Klaso, Toni Ruščić, Jugoslav Ilić, Nedo Lepanović, Ivan Milatović, Pavle Nj, Emir Mešić, Đurđica Martinović, Borko Božunović, Aleksa, Đorđe Radojević, Hrvoje Lovrić, Ljiljana Milutinović, Zorana Vidić, Vojin Kostić, Nemanja Miloradović, Nenad Ivić, Boris Radović, Klara Gašpar, Branislav Milošević, Aleksandar Čučković, Kimi Rajkonen, Igor Jankovski, Nedim Drljević, Branko Bisački, Stefan Vidić, Aleksandar Radivojša, Aleksandar, Inzulin 13, Andrea, Josip Kovačić, Aleksandar Antonović, Anonymous, Donatorus, Nemanja Zagorac, Zoran Majdov, Bojan Markov, Boris Kujundžić, Kristijan Šestak, Ante Primorac, Stefan Stanković, Andrej Bicok, Andrija Todorović, Milan Kića, Zoltan Mezeji, Žarko Milić, Milan Paunović, Bata Brada, Miloš Banduka, Vladan Miladinović, Borislav Jovanović, Andrej Božo, Luka Maritašević, Nikola Stojanović, Miloš Vuletić, Aleksandar Banovac, Ivan Sović, Ivana, Vanja Radulović, Bojan Mijatović, Andreja Miladinović, Zlatko Vasić, Aca 43 Zla, Safeti Sljami, Dejan Avić, Milan Apro, Aleksa Jelić, Aleksandar Bobić, Marko Trkulja, Ivan Simeunović, Stefan Nedeljković, Đole Cheesehead, Gloria Edson, Vladimir Mutić, Dragan Matić, Vlada Ivanović, Marko Kozić, Ivan Rebac, Martin Gašpar, Mihajlo Krgović, Strahinja Brajanoski, Aleksandar Jurić, Aleksa Valter, Jasmina Pešić, Novak Tomić, Aleksandar Anđelić, Dušan Delić, Lukas, Aleksa Vučaj, Nemanja Labović, Nikola Božinović, Saša Ranisavljević, Kristina Ratković, Dimitrije Mišić, Igor Vučković, Anonymous Donatorus, Branislav Kovačević, Dejan Đokić, Miloš Rosandić, Dario J, Matej Sopta, Mladen Krstić, Miloš Todorov, Dejan Janić, Ognjen Marinković, Vladimir Jovanović, Nikola E, Vladimir Filipović, Nikola Grujičić, Vuk Korać, Marko Bogavac, Ivan Toškov, Lazar Hristov, Petar Bjelić, Uroš Ćosić, Luke Williams, Pujo, Milorad Reljić, Zlatko Marić, Nemanja Miloradović, Nikola Grđan, Drago Veković, Bojan Markov, Sadam Mehmedović, Peja MD, Dejan Plackov-Plackov, Marko Jevtić, Zoran Mladenović, Bojan Stanković, Amar Taso, Nikoleta Minić, Din Stero, Aleksandar P, Omer Sarajlić, Milanka Marunić, Galeksić,
Stevie G8, NM93, Ramzes Rama, Aleksandar Jokić, A-Hill, Eldin Polovina, Predrag Zec, Igor Ninić, Marakos, Mile Supudanov, Ristov, Edin Ustavdić, Blagoj Ačevski, Alen Jesenović, Zoran Baka, Bakadu, Mensur Kurtagić, Ivan Vujasinović, Vukašin Vučenović, Slaven 84, Aleksandar Stojković, Marko Lučić, Đera 7, Krorobi 00, Nikola Hrnjaković, Anonimus, Donatorus, Domagoj Kovač Rajkov, Matija Nenadović, Toni Stanic 76, Ada Sokolović, Mrča, Nikola Vulović, Aleksandar Egerić, Penđer, Nikola Božović, Dejan Janić, Bojan Gitarić, Katarina Stepanović, Lunatic Soul, Kromit, Saša Stevanović, Marko Bogavac, Ljiljana Milutinović, Nikola Adamović, Žika Su, Aleksandar Kockar, Konstantin Mlinarević, Almedin Ahmetović, Igor Ilić, Vladimir Vujičić, Ivan Božanić, Mađar 007, Almir Vuk, Aleks Vulović, Vojislav Tadić, Nikola Grujičić, Igor Vranić, Miloš Stanimirović, Nemanja, Pavle Lukić, Jovan Bojanić, Nedžad Mrakić, Miloš Zed LFC, Bruno Jurić, Filip Knežević, Vladimir Subotić, Future Graciano Rossi, Tatjana Lemajić, Nemanja Cimbaljević, Tomić Miloš, Aleksandar Radivojša, Uroš Čuturilo, Branko Rašević, Marina, Vlada Ivanović, Vladan Đurić, Ivan Vincetić, Deni Fejzić, Stefan Škrbić, Ivor M, Srđan Ćirić, Vladimir Bulatović, Ivan Hornjak, Ivan Magdelinić, Laslo Bolok, Jovan Bajić, Resničanin, Jelena Jeremić, Đorđe Janjić, Milan Knežević, Vuk, Andreja David, Marko Stojilković, Josip Buljovčić, Oliver Nikolić i Škundra. Deki. Deki se, Deki je zaspio, probudio se 7 puta. Prestale su loše šale, znaš, ugasio si TV iza njega, da. Sve otišlo da spava. Vidi stvarno. Da, da. I badam, bam, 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 banam, bam, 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 bam. Nismo prošli put pevali ili nismo? Više se neće koji je to podcast bio, ali zabavno je bilo svakako. Neću se ja. Bajo, volim te, Deki, još više. I love you. Volim tebe najviše, Srki. Šalim stranu, volim vas podjednako, ovde nema razlike. Ljubav se samo deli i širi, zato što šta? Počela je godina nova. U svakom slučaju, dok Deki spava, kosa mu nije plava, a ovo je ekipa prava. I ovim stihujemo vas, pozdravljam im cijela ekipa Lab 76 Infinity Lighthouse. Volimo vas, mazite se, pazite se i pa evo podjednako vas volim, čisto da ne brinete. 1, 2, 3, 4, 8, 5, 7, 6. Ćao svima! Ćao ljudi!